Svedok Kandić. Nataša, od oca, ime oca, ako može. Sad ispustite malo mikrofon, slobodno. Ne, ne, ne. Radoslav. Dobro, od oca Radoslava, rođenak samo godina? Godina. 1912-1946. Znači, po zanimanju? Sociolog. Sociolog. Jeste još uvek u Fondu za humanitarno pravo ili ne? Jesam. Dobro, šta ste, imate neku funkciju tamo? Osnivač sam. Osnivač fonda za... Nije zaposlen, osnivač fonda za humanitarno pravo. Dobro. Evo. Mi smo još pitali, rođeni ste gde samo? U Topoli. U Topoli, dobro. Dobro. Ništa, saslušavate se kao svedok. Ne već sad. Saslušavate se kao svedok. Ne ćete pročitati ništa od onoga što vam je poznato. Davanje lažnog iskaza predstavlja krivično delo. Niste dužni da odgovorite na pojedina pitanja ukoliko biste s time sebe ili blisko srodnika izložili teškoj sramoti, znatno imate na štete ili krivičnom gonjenju. Imate tu ispred vas tek zakletve, pa ga pročitajte. Zaklinjem se svojom čašću da ću o svemu što budem pitana govoriti samo istinu i da ništa od onoga što mi je poznato neću prećutati. Znači, vas je odbrana, koliko se sećam, treći, četvrti i peti okrug predložila za svedoka. Sud je prihvatio njihov predlog, imajući u vidu i sam dokument Fonda za humanitarno pravo iz 2000. godine, kad se pojavio sa vašim potpisom kao izvršnog direktora i sa nekim prilazima, pa iako iz svega proizilazi, ne možete sad da govorite, ne morate jedno naučiti za vreme predsednik veća kad govori. Znači, imajući u vidu, znači, i uz dokument jedan što je bio priložen, pa imajući u vidu da iz svega proizvodite da niste neposredni svedok, ali da ste neka vrsta posebnog svedoka o tome, ako znate sve što znate posebno, i ako imate neka neposredna saznanja vezano za događaje koji se okrima stavljaju na teret, pa izvolite. Imam saznanje od onih koji su bili žrtve teškog kršenja ljudskih prava i od saznanja od svedoka koji su bili vojnici, regruti i videli neposredno šta se događa onima koji su lišeni slobode. Fond za humanitarno pravo je nevladina organizacija koja se bavi istraživanjem kršenja ljudskih prava, uključujući ratne zločine u vreme oružanih sukoba. Nakon završenog oružanog sukoba na Kosovu, ono što smo radili je bilo dokumentovanje počinjenih ratnih zločina, kako prema Albancima, tako i posle juna ili tokom 1998. ili 1999. prema Srbima, Romima i pripadnicima drugih nacionalnosti. Ubrzo su se negde u julu javile porodice Nimona iz jednog sela pored Dečana. Nisu znali šta se dogodilo sa njihova dva sina koji su se 5. maja nalazili u dvorištu svoje kuće u selu Prekoluka. Nisu bili, znači, pripadnici Oslobodilačke vojske Kosova. Nisu porodica znala šta se događa, prijavila. Isto je tako uradila je porodica Ljuana Ljošaja koji je imao 16 godina. 5. maja mu se gubi svaki trag. Onda se porodica Bekima Mehmetija iz Vitomirice takođe obratila sa molbom da vidimo da li je neko od njih u zatvoru. Nije bilo nikakvog traga o tom mladiću. Nakon što je izdvojen iz kolone koja je proterivana prema Albaniji, njega su policajci ili vojnici, porodica nije znala, izdvojila bez ikakvog razloga iz kolone i od tada mu se gubio trag. Takođe se obratila i porodica iz Dobroša, Rahmona Idrizija, koja je znala da je on u grupi mladića krenuo preko planina za Albaniju i da mu se gubi svaki trag. Nisu mogli ni od koga da dobiju podatak, osim od nekih iz te grupe koja je krenula zajedno, tako što su rekli da kad su u juniku izašli na put,
da je bilo uniformisanih Srba, nisu tačno znali da li je to vojska ili policija. Ipak im se činilo da je to vojska. Prvi je izašao jedan Jahje Tofaj, za njim je izašao Rahmon Idrizi. Jahje Tofaj je jedan vojnik ili policajac, pucao je u njega, ranio ga je teško, a Rahmon Idrizi je tom prilikom zarobljen. Tako da su, znači, obojica odvedeni odatle, ovi ostali koji su uspeli da pobegnu preko planina nisu znali šta se sa njima dogodilo. Ono što smo mi odmah utvrdili da se Mirsad i Sadik i Ljuan Ljoši nalaze u zatvoru u zatvoru u Nišu, da su tamo optuženi za krivično delo terorizma. Porodica nije mogla da ih poseti. Branko Gajić, advokat, ih je posetio, tražio im je 20.000 maraka da ih oslobodi iz zatvora. Oni su tada rekli, to su meni rekli, da su im, da su oni već dali jednom novac za oslobađanje i da su dovedeni u zatvor, a mislili su da će biti slobodni. Tako da Branko Gajić je razgovarao i sa sestrom njihovom Valjbonom, koja je dala taj novac za oslobađanje braće Mirsata i Sadika. Onda je on shvatio da ta porodica već dala novac, onda je rekla ovima kad budu oslobođeni da mu jednog dana daju neki novac. Oni nikada ga više nisu videli, nisu dali. Ono što sam saznala, oni su pušteni nakon 2 ili 3 meseca, sud ih je oslobodio zato što nije bilo dokaza, sud je utvrdio da su oni zbilja uhapšeni u svojoj kući kao da su bili civili, da je mali Ljuan Ljošaj bio tu sa njima u njihovom dvorištu, da je maloletnik. Njega su odmah oslobođeni u septembru 1999. Mirsat i Sadik su oslobođeni u oktobru 1999. I ja sam tada, njihova porodica ih je poslala, ja sam tada sa njima razgovarala. To su vrlo obrazovani ljudi. Mirsat je inženjer, brat je mlađi, on ima završenu srednju školu. I ono što su oni ispričali je prilično jedna, da kažem, ubedljiva, zato što sam naknadno došla i do vojnika koji je gotovo u potpunosti potvrdio ono što su oni rekli. Oni su, znači, uhapšeni od strane regularne vojske. Odmah zatim kad su uhapšeni, pojavili su se i neki uniformisani, za koje oni ne mogu da kažu da li su policija. Po svađi koja je se odvijala između vojnika koji su ih uhapsili i te grupe koje je došlo, oni su mislili da je to neka paravojna grupa, ali naravno to je njihovo uverenje, tako im se činilo. Oni su odvedeni u Niš, zapravo u Dečane, i tu kod benzinske pumpe su iz jednog kombije izvedeni. Prošao je neki vrlo visok čovjek, možda imao, kažu u to vreme, možda je tako nekih 50-ih godina, vrlo sportski razvijen, obrijan do ove glave, koga su oslovljavali oni pored njega sa majorem. Tu su naišli i neki vojnici Srbi koji su zastali, navodno su prepoznali Mirsata i govorili su oni su ubili, ne znam, 26 vojnika u ratišu. Naravno, ovi su tvrdili da to nije tačno, da oni uopšte ne učestvuju u neprijateljstvima, odnosno nisu pripadnici oslobodilačke vojske Kosova, nisu naoružani, skrivaju se po šumama zato što srpsko-policijske snage hapse civile i zbog toga su stalno bili po šumama, osim onog dana kada su iz šuma svratili kod kuće da se presvuku i da uzmu nešto od hrane. Njih je, znači, tu Dečanu preuzela ta grupa koju je vodio taj major. Zatvoreni su, to je neki improvizani vojni pritvor, to je jedna prostorija iz koje nisu mogli da izađu. Kad su ih odvodili tamo, stavili su im džakove na
na glavu i odvedeni su tamo, ubrzo je doveden jedan koji je njima onda rekao da se zove Rahmon Idrizi, da je iz Dobroša, bio je u užasnom stanju. Videli su i on je, mi je rekao da je sa njim poveden i Jahe Tofaj, ali da je u strašno teškom stanju bio je vrlo povređen i da su njega navodno odveli u bolnicu u Peć. Porodica je i u vezi sa Jahe Tofajom prijavljivala situaciju da ona ne zna gde se on nalazi i zapravo porodica sve do 2003. godine nije znala šta se s njim dogodilo. Tada su nađeni posmrtni ostaci njega u jednom selu nabrđe blizu ovaj Peći i Dečana gde je bila smeštena. Čiji su ostaci pronađeni? Jahe Tofaj. Ovog na koga se pucalo kada su izašli iz Đunika na taj na neki asfaltni put. Ono što se dalje odvijelo, tu je doveden je Hamdi Neziri, mladić koji je bio u vrlo teškom stanju, bio je sav u modricama, bile su teške povrede, ali ono što su primetili, govorimo o ovoj trojici, Sadiku, Mirsatu i malom Ljuanu, oni su primetili da on teško komunicira, da znači ne ima teških psihičkih problema. Njih su čuvali, stražarili regruti, a često i, odnosno rezervisti, a često i regruti. Tako su imali prilike da i upoznaju jednog vojnika čijeg su oca poznavali, koji je bio poznati majstor u jednom gradu, ne mogu da kažem u kom gradu, znači poznavali su njegovog oca, on je bio vrlo ljubazan, jeli su hranu koju su jeli i vojnici, taj mladić i jedan rezervista iz Leposavića i jedan rezervista iz Vojvodine takođe se prema njima vrlo lepo ponašao i kad god nisu bili ovi koji su ispitivali, a oni su zapamtili majora, nekog Gezu, zapamtili su još dvojicu, trojicu koji bi prepoznali kada bi bila neka situacija da su zajedno koji su ih ispitivali, koji su ih nanosili stvarno teške povrede. Skidali su im lisice ili mislim da su možda i žicom bili vezani, onda kada su dobijali hranu. Posle nekog vremena taj koga su oni zapamtili po nadimku Geza, mislim da se radi o Branku Vlaču, on je rekao, pokazuje mi je da zapravo njih ništa drugo ne zanima, nego ih zanima novac, da oni zbog novca ubijaju sve i Srbe i nemaju nikakvo osjećanje prema tome, njih zanima novac. I pokazao je Mirsatu kao najstarijem da zapravo on treba da predloži da sa majorom razgovara o tome da budu oslobođeni za novac. I Mirsat je to predložio, rekao je kad se pojavio major, on se uglavnom pojavljivo uveč da bi hteo s njim da razgovara, ga je odveo u fabriku koja je u blizini, to je fabrika Dekor, i onda mu je tamo rekao, pitao ga koja je to cena za koju bi on oslobodio njega i brata. Prvo je rekao 100.000 maraka, na to je Mirsat rekao da taj novac nikako ne može da pribavi. Onda su došli do cifre od 20.000 maraka. Mirsatova sestra je bila u Nemačkoj, brat u Švajcarskoj. Oni su bili u onom postupku traženja azila, ali su ipak skupili novac. Dogovoreno je da se donese na granicu Mađarske, doneo je Valjbonin suprug, znači isto tako jedan suprug doveo novac, po novac su išli Pelemiš i Branko Blač, uzeli su novac, raspodelili, koje to je, da ne ulazimo u te detalje kako su rasporedili novac, to obećanje da će biti pušteni, a Mirsad je onda pitao da bude i mali Ljuan Lošoj sa njima pušten, major je na to rekao, vidjet ćemo, nisu ih pustili, nego znači na kraju su ih, znači,
predali, pa su dva dana, dve noći držani u nekoj, u nekom bunkeru kod Peći, a onda su završili zapravo u zatvoru, na kraju su bili u okružnom zatvoru Nišu, dakle su oslobođeni. Takođe ono što bili su prisutni kada je, znači to je bilo vreme kada su posle nekih desetak, znači dana, sve se zapravo završavalo, kada su verovatno dan ili dva dana pre nego što je, pre nego što su i oni odvedeni, onda je bilo vrlo onakog teškog zlostavljanja ovog Hamdije Neziri i Rahmona Idrizi, tako da je pucano, pucano je jednom u genitalije, teško su povređeni, na kraju neko, da li je major ko ostavio zavoj da ih prebio, ali su prvo ih tukli užasno, a onda su tako pucali u njih i ih povredili ih. I onda je sutradan major onako kao što je iza onog Jake Tofa je rekao da će ga odvesti u bolnicu, tako je rekao da će ovu dvojicu teško povređenih odvesti, najbliža bolnica je tu bila u Peći, ali Mirsad kaže da je tam napravio takvu grimasu na licu da je bilo to jasno onako koje je jedno vrlo ružno zafrkavanje da će ih odvesti u bolnicu. I naravno, posle određenog vremena, godine su prošle, posmrtni ostaci Hamdije Neziri, ovaj koji je bio, kaže, mentalno, imao mentalnih problema, nađeni su, identifikovani su 2007. godine u selu Junik, posmrtni ostaci Jahe Tofaja nađene su u tom selu Nabrđe 2008. godine, Rahman Idrizi je identifikovan 2003. godine. Svi podaci, molim vas. Da li je jednog trenutka neko primetio da ja čitam ili govorim kao da čitam? Molim vas. Cerović. Ma, nemam ja nikakvu funkciju. Ja samo pitam, da li je neko ovde u sudnici primetio da ja govorim ili da čitam? Primetili smo svi da gledam sve što čita. Dobro, dobro. Molim? A jeste primetili da čitam? Primetili ste da čitam, da govorim, molim vas, čitam. Molim vas, tač, predsjednik veće odlučuje. Znači, zatvorite to svesku. A i onako vam ću reći, koliko ja vidim, ovo se ništa ne razlikuje od onoga što je priloženo pod brojem 144 kroz 39, 25, 90, ima jedan deo koji nije 99, priložen. 99. Znači, ne radi se, koliko ja za sad čujem, nije jednom tako novom podatku. Tako je, zato što sam sve to, ja istraživala, uzimala izjave, tako da znači mogu da ponovim ono što se dogodilo. Pa da, slobodno me pitajte, kao nekad trebate pogledati neki podatak, ja ću onda odlučiti da... Da, pa da, htjela sam da ne pogrešim slučajno u znači, datumu pitate kada su identifikovani. Izvolite. Onda sam se, kada je sve to završeno, mi smo u Fondu za humanitarno pravo imali sve te prikupljene podatke. Ono što je na mene strašno delovalo, to je da su mislim... Samo jednu stvar, moram da sprekim, ipak mislim, gde ste rekli da su pronađeni ostaci Idrizi Rahmana? Idrizi Rahmana rekli su pronađeni, čekaj, jel mogu da pogledam sam? Za to može. Samo da ne, pa nam, to pa molio se, ima po, imam predatore. Znači, možete opet tražiti izuzeće Cerovića, ako da hoćete. Da ne pogrešim, znači, ne možete upravljati. Da ne pogrešim, Rahman Idrizi je njegovi 20.10.2003. njegovi posmrtni ostaci su prvi pronađeni. Jahe Tofa je 2008. u selu Nabrđe. Sad razumem, za Rahmona, nije Rahman greška, Rahmon je mislim da je, nemam ovde podatak. Ako nemate, ok, razumem i to. Ga, ali ima u dokumentima koje smo predali, postoje. Nezira je... Dobro, nema, to me samo interesuje. Mislim sam da ste propustili, nastavite u juni. Slobodno, nastavite. Ono što je meni pričinilo jako puno problema kasnije u komunikaciji sa sudom, to je što su ovo troje preživelih, Betim nije bio neko ko je hteo da se bavi uopšte time, on je
on je doživeo takav stres da ne želi da razmišlja o tome. Ali Mirsad, koji je jedan intelektualac, on je čvrsto verovao da ono što im je major rekao, da će ih on pronaći bilo gde da se nalaze ako budu rekli da je on uzeo novac, ako budu rekli za zlostavljanje, da će ih pronaći, bilo da su na Kosovu, bilo gde, i da će ih ubiti, i njihovu sestru Valjbonu i njihovog vrata i zeta. Tako da oni tada kada je počelo ovaj suđenje u Beogradu, oni apsolutno nisu bili spremni da dođu. Oni su, u to vreme nije postojala ta, da kažem, mogućnost te video veze Skype-om ili direktnom video vezom da svedoče. Oni su stvarno verovali da je taj major toliko moćan da će ih ubiti. Onda su rekli, oni su se spasli da je glupo sada da rizikuje život. Onda je Nebiša Maraš je bio tužilac u to vreme, ja sam kontaktirala, razgovarala sa njim. On je u to vreme nije baš bilo vreme neko gde su se pokretale takvi postupci, tada se još uvek su se cenili ljudi kao što su ovi koji uzimaju novac, pljačkaju, ubijaju i zatvaraju i muče ljude, ne zbog nekog razloga, nego zbog toga... Prekinite ovdje, nema ovakvu konotaciju da daje... Ja nisam rekla jedno ime. Ona kaže ovakvi ljudi misli na nas. Nas sude ovdje. Ne dozvolite da nas vređaju, gospodine sudije. Niste rekli, jeste rekli ovdje? Ovi ljudi ovdje, gospodine sudije. Ne, čekajte. Kažete. Rekla sam ljudima koji muče, ubijaju, uzimaju novac i... Znači imamo tonski zapis, u svakom slučaju morate paziti, znači pretpostavka, dobro, možda da me opomene, ali ja zbilja stojim iza toga, ovakvi ljudi. Molim vas da je kaznite zbog ovoga što nas vređa, gospodine. Molim vas. Dalje. Znači to je bilo izuzetno komplikovano vreme, tužilac je bio vrlo hrabar nasuprot sudu koji je bio, rekla bih, vrlo uplašen, onda vi znate presuda, onda je počelo novo suđenje, umeđu vremena, dok je još, znači, bilo... Pitan, kad je počelo novo suđenje, koliko s meni jasno, tek je krenulo 2014. Ne, pa kako ništa, Dragan Mirković, kako je vraćen ceo ovaj predmet u istragu? A, da, vi istragu računate, dobro, suđenje je nešto drugo, ne, pretresi. Počeo je glavni pretres i na prvom glavnom pretresu Dragan Mirković je donao odluku o vraćanju u celom predmetu istrage. Ne, ne, a to su istražne radnje, da znate. Ne, nisu bile istražne. Suđenje nije istražne radnje. Bilo je jedan pretres, samo jedan pretres na kome se ništa nije dogodilo. Ne, kako se nije dogodilo. Imam zapisnik sa tog pretresa, verujte mi. Dogodilo je glavni pretres kada je na predlog advokata Petronijevića ceo predmet vraćan u istragu. Znači, u vreme, govorim u vreme onog prvog suđenja, kada je u razgovoru sa tužiocem, ja sam rekla da pokušam da dođem do tih vojnika, regruta i rezervista koji su bili prisutni. I naravno i meni se činilo da je to vrlo teško, znala sam samo mali broj podataka, ali sam uspela da dođem do jednog regruta. Jedan divan mladić koji je apsolutno do detalja, kad sam ga trebala, potvrdio sve ono što su mi rekli Mirsad, Sadik, Ljošaj, do detalja je potvrdio u delu onom koji je on video kada je on bio prisutan, kada je on bio dežuran i kada im je on donosio hranu. Opet da kažem, to je bilo vrlo komplikovano vreme. Možemo dobiti njegov ime i prezime? Ne mogu. Sad ću da vam kažem zašto. To morate sa Nebišom Maraš. Onda sam ga ja pitala da hoće da razgovara sa tužiocem. On je rekao da hoće i on se plašio i rekao je, ja znam da su to ljudi koji su u stanju da ubiju i mene i moju porodicu, ali je rekao da on o tome vrlo često misli da se te slike vraćaju i došao je, razgovarao sa tužiocem. Ono čega se ja sad ne sećam, i tu bi nam bila neophodna pomoć bivšeg tužioca Nebojše Maraš, da li on uzeo izjavu od njega, da li je šta, uglavnom postojala izjava, ali je u tom trenutku Nebojša Maraš odlučio i rekao mi je, ja ovu izjavu moram da stavim u kovert, ne usuđujem se
da izdvojim i da ona za sada ostane zatvorena. To je bilo u sudskom predmetu. Šta se sa tim dogodilo? Znači, ja zbog toga ne mogu da kažem niti ime tog mladića, sve stoji u toj izjavi. Treba pozvati Nebojšu Maraša i onda, mislim, toliko je vremena prošlo i pozvati tog svedoka da, da ovde, kao i ja, svedoči. On je, za razliku od mene, da imam iskustvo i saznanje kao istraživačica, on je neposredni svedok. Eto, to je sve što, što ja mogu da kažem, a mislim da je to jedna potpuna celovita priča o tome šta se dogodilo i odnosi se isključivo, znači, na odgovornost ovih koji su bili u grupi. Ja ne govorim, ja upravo govorim, pokušala sam da, da kažem ono što su njihove reči, ali, znači, poći oni, znači, pominju i opisuju zapravo i Pelemiša i tog Gezu i Majora. Onda kažu da je jedan, nisu znali kako da ga opišu, kao bio je plavokos kad je sa Pelemišem izveo Rahmana i Kantiju. Da, to je faktički u prilogu ovog vašeg dopisa od 25. oktobra 2000. godine. Eto, ako sam ja pročitao. Izvolite, Cerović, vi imate pravo, pošto ste vi prvi predložili. Ne, mora Cerović, pošto je on predložio. Advokat Cerović, ja sam hteo da kažem da ja nikada nisam predložio Natašu. Niti bi je bilo kada predložio. Dobro, sedite, Cerović, izvinjam se. Izvolite, Konstantinoviću. Hvala. Samo zbog toga sam malo predigo ruku, izvinjam se, znači nisam hteo ništa da prekidam. Sekund, Ceroviću, isto što važi za svedoka, važi za vas. Ovo može i Malica sam se shvatiti. Nikada ne bi, nije, ne treba mi pomoć njena. U tom smislu. Dobro, dobro, sad razumim. Sedite. Jel direktno mogu pitanja ili... Da, hvala. Gospođo Kandić, da li imate bilo kakva neposredna saznanja o događanjima na Kosovu koje ste malo preopisali? Bilo je vrlo jasno da sam ja istraživač. Samo recite da ili ne. Istraživač, da je organizacija koju sam osnovala, takođe istraživačka organizacija, da se dokumentovanje ratnih zločina uglavnom vrši na taj način što se razgovara, uzima izjave od onih koji su žrtve pretrpjeli teško nasilje ili bili svedoci zločina. Ja nisam prisustvovala zločinima, osim što sam viđala masovne grobnice, viđala tela. Zaboravila sam da kažem još ovo, da je u tom fabrici dekora gde je Major odvodio ovog Mirsata, da mu je pokazao na ulazu pored fabrike dekora gomilu džakova, da im je otvorio i rekao, evo, to su ove leševi, da mu je onda posle kada su ušli u fabriku, fabrika je nije radila. Ali zamolit ću vas da ne pripričavate iskaz tog lica, dobro, pošto ga imamo ovde, nego da odgovorite na pitanje. Nemate ovo, nema ovog detalja. Nema ovog detalja. Da je, znači, se pomirili neki džakovi. Bili su leševi u plastičnim vrećama, a onda mu je Major pokazivo i fotografije na telefonu mu je pokazivo. Da dopunite svoj iskaz ako imate još nešto da dodate. Pa nemojte mi odgovarati na nešto što vas ne pita. Sudija je dozvolio, ja se dozvolio. Na pitanja, a posle možete dodati ako hoćete. Ja sam vas pitao vrlo konkretno, da li imate neposredna saznanja o stvarima o kojima pričate, da ili ne? Na vaše pitanje, pošto nije baš ili ne slušate ono što sam ja rekla, da sam ja istraživačica iz organizacije koja se bavi dokumentovanjem ratnih zločina, znači uzimanjem izjava od onih koji su preživeli, od onih koji su žrtve takođe kršenja ljudskih prava ili naneto su im teške povrede, uzimamo izjave, na osnovu toga dolazimo do onoga, do slike jedne o tome šta se događalo i naravno vodimo računa da su neka naša prva saznanja, da su kasnije potvrđena nezavisnim svedocima i tek onda na osnovu toga sformiramo neku sliku o tome što se događalo. Na osnovu toga smo se i objavili, obratili 24. oktobra
2000. godine sudu i to isto, sve što sam rekla sada, isto stoji u tom dopisu, isto objašnjenje, istraživačka organizacija. Da bi skratio, znači da vi nemate neposredna saznanja. Znate što je neposredna činjenica? Ja neću da odgovaram na takvo pitanje. Ja kažem da smo jasno, da smo mi istraživačka organizacija, da sam ja istraživač koji se bavi dokumentovanjem. Dobro, evo samo dokumentovanjem. A to jeste posredna saznanja. Ja se izvinjam, trajeće jako dugo, pošto ako ovako budemo išli, moram da pređem na sljedeće pitanje. Rekli ste da su ova saznanja vaša potvrđena nezavisnim izvorima. Navedite mi kojim izvorima su potvrđena ova saznanja koje ste sada naveli. Kojim svjedocima, ko je tačno video ovo o čemu pričate? Ko je video? Ja sam rekla da postoji svedok čija je izjava izdvojena i da to ja ne mogu, niti imam pravo da iznosim podatke o identitetu te osobe. A drugo, optužnica je bila izdata, suđenje je teklo pre nego što sam se ja obratila i Fond za humanitarno pravo. U mnogim tačkama optužbe se nalaze isti zaključci kao što smo mi nakon izdavanja optužnice došli do toga. To znači da optužnica u najvećoj meri potvrđuje... Optužnica nije dokaz, ja vas pitam. Pa ja vam kažem da u najvećoj meri tačke optužnice u najvećoj meri korespondiraju sa onim što smo mi našli. Korespondira sa onim što ste vi predali tužiloštvu. Znači, to nije sporno. Pitam vas kojim dokazima korespondira? A ne optužnicom i optužnicom, pratećim aktima. Optužnica, optužnica kao prvi, ali također možete da pogledate da se i u presudi, ma kako bila manjkava u odnosu na godine, također se nalaze zaključci. Stavu... Možete reći da se služi s njom. Kako je? Prvostepena presuda. Ukinuta, gospodine sudija, nema prvostepenu presudu. Dobro, idemo dalje. Valjda, ja mislim da svi znamo šta je optužnica, šta je prvostepena presuda, šta je drugostepena presuda. Prvostepena presuda. Idemo dalje. Da li ste vi učestvovali u ovom postupku u bilo kojoj fazi i u kom svojstvu? Da, učestvovala sam na tom jednom glavnom pretresu kada je doneta odluka da se predmet vraća u istragu. Bila sam u svojstvu zastupnice oštećenih. Takvo svojstvo ne postoji u krivičnom postupku. Možete da se setite malo bolje kako ste svojstvo bili. Da li ste priložili punomoćje za zastupanje? Pa molim vas uopšte, pogledajte sudski predmet pa nađite to. Gledo, pitam vas, recite mi vi, da li ste priložili punomoćje za zastupanje? Kako ste se predstavili sudu? Sud me je obavestio o početku glavnog pretresa, pozvao kao neko ko učestvuje u postupku na strani oštećenih. Zašto je vas pozvao? Zašto? Zato što je sud dobio veliku dokumentaciju od Fonda za humanitarno pravo. Ne, prema nekadašnjem zakonu, ja kao sociolog i kao branilac ljudskih prava, mogla sam da se pojavljujem u postupku. Ja taj zakon nisam vidio, iskreno ću. Nigde nisam vidio da je moglo lice koje nije pravnik ili advokat da bude punomoćnik. Osam godina sam zastupao. Pa mogli ste i 100 godina da budete ako niste kvalifikovani za ovo što treba da radite. Mislim da sam dovoljno kvalifikovana kao istraživač ljudskih prava. Mislim mi u kom svojstvu je gospođa ovde prilagala dokaze, učestvovala u postupku, prisustvovala eshumacijama i tako dalje. U kom svojstvu učestvujete u istražnim radnjama, u sudskom postupku. Kojim istražnim radnjama? Danas je u svojstvu svedoka. Da. Da li još uvijek imate punomoćje za zastupanje? Ne, zato što više taj postupak je godinama stajao, nije postojao i vraćen. Ne, više po novom, po izmenjenom zakonu, ja ne mogu da zastupam oštećeno. To su već pravna pitanja, neću sada sa svedokom da ulazim dalje u... To je pitanje za sudije koje su vam to dozvoljavale da radite. Pa ćete njih da pitati? Pa pitaću ih, naravno. Pa kako ne? Što mislite, da su nedodirljivi, šta? Recite mi, da li poznajete gospodina Mustafa Radunjićiju? Da li vam je poznato ko je to? Kako da ne, poznajem ga. On je jedan advokat iz Peći, radio je, bio saradnik Fonda za humanitarno pravo. Lično sam sa njim... uzela mnoge izjave na Kosovu o tome što se događalo. Da li ste predali punomoćje njegovo za
postupanje u ovom postupku. Pa pogledajte to u sudskom predmetu, stvarno se takve stvari... Zato mi nije jasno zašto se vi pojavljujete kasnije, kada oštećeni imaju svog punomoćnika. Ali i ja sam bila njihov... Vi ste bili njihov advokat, jel? Ne, advokat nisam. Rekla sam da sam sociolog. Dobro, ajmo sada da vidimo da ni Mona i Mirsada, ni Mona i Sadika, i Drizi Rahmana i Naziri Hamdiju. I Jahve Tofaj. On nije premet trenutno optužnog akta, da znate. Da. Zato... Kako ste im, kada i na koji način ustanovili da se baš radi o tim licima sa tim imenima? Umor toga, vrlo detaljno sam ovde izložila ceo postupak, tako što su, znači, porodice prijavile u drugoj polovini juna 99. godine. Zašto ste čekali da se ovde završi dokazni postupak, pa da tek onda predate tu dokumentaciju? Mi smo čekali, nego je naš postupak istraživanja se tada završio, tada nismo znali, uopšte se u javnosti nije ni pominjao taj postupak, bio je poznat kao neki postupak za neku špijunažu, tek kada se pojavilo nešto na osnovu čega se moglo videti da je to u postupak u vezi sa ratnim zločinima, onda je naša dokumentacija pokazala se pregledom da ima veze sa tim i da ono što imamo i što nemamo da možemo da istražimo. Kome ste dostavili dokumentaciju? Imate u sudskom predmetu. Vrlo nejasno ima, zato vas pitam. Kad biste znali kako izgleda sudski spis, verujte da ni vama ne bi bilo jasno šta ste radili. Ne znam, ne mogu u to da ulazim. 24. oktobra je predato, postoji dopis koji smo zajedno sa dokumentacijom koji smo tada dostavili sudskom veću. I direktno sudskom veću? Ne, direktno. Mislite da sam ja nosila, neko smo poslali... Direktno ste sudu dostavili taj dokaz. Naslovili smo onako pristojno sudskom veću u predmetu Pauk. Nismo ni znali kako se zove u tom trenutku predmet, ali tako je upućen i stigo je u prave ruke. A kad ste dostavili punomoće za zastupanje oštećenja? Pogledajte u sudskom zbilja. Pas, ne mogu da naći... Ali uopšte, možda ne mogu da... Pa to nije... Nije bitno. Odmah ću vam reći, nemojte odgovarati, samo pogledajte. Možete kazati, ne sećam se, pa možda se pogledu sa spisima čisto. Ne sećam se. Ne sećate se, otprilike. Je li to 99. 2000. ili 2005. 6. Kad vi dostavljate punomoće za zastupanje? Verovatno tako ako sam... Orijentacijono koji je period te decenije. Verovatno tako sam, ako sam, znači, imala vrlo intenzivnu komunikaciju sa, i sa tužiocem Marašem, i nije postupak mogao da se pokreći dalje zato što nije bilo dovoljno podataka o identitetu žrtava. Prvo, sud nije znao, ni tužilac nije znao identitet žrtava. Ove su pokretani postupke i u... Kada su NN žrtve, veliki broj postupka je bio. Ja ću da vas posjetim, 2008. ste dostavili tek punomoće za zastupanje, a korespondirali ste direktno sa sudom kao neovlašćeno lice od 99. ili odnosno 2000. godine. Ali to je čisto moja primjedba. A to vi vidite sa sudom. Pa, morat ću. Da li ste... 2.11.2000. godine dostavili neki prilog onom prethodnom podnesku od 24. oktobra 2000. godine sa izjavama Nimona i Mirsata, Nimona i Sadika i Ljuan Lošaja. Kao i prevod teh izjava, pasoš za Idrizi Rahmana, ličnu kartu za Neneri Hamziju i dokument Crvenog krsta. Da potvrdite da li ste ovo sve dostavili. Da, kažem vam da je dokumentacija, izjave, overene, prevod, original, sve dostavljeno uz dopis. Ono što je pristojno. Sad mi recite, 28. novembra 2000. godine vi tražite od suda da preuzmete, odnosno da uzmete nazad dokazni materijal koji se koristi u ovom
postupku. Dakle, ove pasoše i ove izjave koje sam malo pre naveo, vi uzimate nazad. Zbog čega i u kom svojstvu? Ne nazad. Znamo, kopirali smo sve. Ne, vi originalan pasoš, dokazni materijal uzimate iz sudskog spisa. Pitam vas zbog čega i u kom svojstvu to radite? U svojstvu onoga koje je dostavio to, a znači ako se dostavi pasoš, da onda onaj čiji je pasoš, on mora da ima da je pasoš. Potreban mu je pasoš. Potreban je porodici, to je neko sećanje. Ako je sećanje, to su jedine stvari koje su preostale, koje nisu spaljene, koje nisu uništene. Da li ste ove izjave koje sam malo pre pomenuo od Nimona i Mirsa da vi lično uzeli? Ko je uzimao izjavu? Ja sam lično uzimao. Lično ste vi uzeli? Da li on potpisao tu izjavu? Pred vama? Ja mislim da je njemu čitana izjava da bih ja bila sasvim sigurna da sam razumela sve. I verujem da je potpisana ta izjava koja je original na albanskom jeziku. Ste vi to dostavili sudu? Pa imate, ma upravo ste se već tri puta ja se vrtim u krug, ali ja zato što sam čitao spis, pa sam video da je izjava nepotpisana. I zato mi nije jasno šta se tu dešava. Zato vas pitam neke stvari, jer je spis neuredan ili vi niste dostavili potpisanu izjavu. Znači, nema potpisane izjave u spisima predmeta. One pisata, a vi ste lično uzimali, pa se prisetite da li je čovjek potpisao to, da li je on uopšte pisao, kako je to izgledalo. Sad mogu da pogledam, imam izjave, kopije, jeste, potpisane su sve izjave. Potpisane su? Jesu. Ma nema, a ima li datuma na tim vašim? Kad je uzeta uopšte izjave? To je uz onaj dopis koji već tri puta pitate, i to je datum 30. Na izjavi piše datum? 31.10. Koje godine? 99. U spisu nema dokumenta koji je... Pa sasvim sigurno. Ne, u sudskom spisu nema, ja vam kažem. Šta postoji u spisima? Ne pitam vas ovo da bi vas maltretirao, sigurno. Vi ste... U ovom podnesku koji smo naveli, povestili su da su i Drizi i Neziri ubijeni u Juniku, a u vašoj knjizi, koju ste izdali pod nazivom Kosovo knjiga pamćenja, stoji da je Neziri ubijen u Trsteniku. Svi su ubijeni 99. godine, mi smo izdali knjigu Kosovska knjiga pamćenja o žrtvama u 98. godini, tako da ne može da bude zapisa narativa o njima, zato što su oni žrtve 99. godine. Neko vam je... Prvi ste da pročitate, pa onda. Naravno, znači... Niste mogli da čitate nešto što ne postoji. Pa dobro, pogledaćemo zajedno vašu knjigu, pa ćemo da vidimo. Pa ne možete da pogledamo zajedno, kad ja znam, pišem, znam. Da li vam je poznato ko je bio Jan Tofaj? Porodice, ono što je mene zanimalo, je bitno da je bio u grupi, tu su bili, koliko sam razumela, bilo je i pripadnika OVK i civila, koji su jako dugo bili u šumama, bili su gladni, nisu imali odeću i hteli su da pređu u Albaniju. I oni su bili u nekom... Da li vam je poznato ko je bio, čime se bavio, šta je čovjek? Seljak iz Junika. Imao neko... Da li vam je poznato da su Jan Tofaj i Idrizi Rahman uhapšeni zajedno 14. aprila? Da, da, o tome sam govorila već. Kao oficiri za vezu sa doktorom Vuljajom i Haradinajom. To su, molim vas, seljaci koji su bežali, boravili u šumama, skrivali se. Kako vi to znate?
nikako nisu mogli, nisu boravili u gradu, uopšte oni ni. Tamo kada su izašli na taj put, oni su mislili da će ih bili su gladni, njima je bilo svejedno šta će se dogoditi, mada su ovi ostali uspeli da pređu granicu i da odu u Albaniju. Ova dvojica su nisu uspela, ali ja znam da su seljaci, da su boravili u šumama. Bilo je tu neki podatak kada je Rahman imao pušku, ali je tvrdio kada je tamo ispitivan da nije, da li je imao ili nije. Dakle, vama ta saznanja? Pa znam na osnovu toga što su mi sve ovi oštećeni pričali o sadržaju ispitivanja i da su major i ostali tvrdili da ima pušku, Rahman je tvrdio da nema, da je boravio u šumama, skrivao se. Da li je vama poznato da je Jan Tofaj trebao da bude ključni svedok u procesu trgovine organima? Jahe Tofaj. Da bude mrtav čovek, da bude... Ne, dok je bio živ, znači... Molim se, on je ubijen 4. maja 1999. godine. Danima je trajala mnogo pre toga. Ano. Ali imate saznanja o tome? Tih saznanja niko u to vreme nije imao. Neko ima. Da li ste vezano za ovaj predmet kontaktirali sa bilo kime iz državne bezbednosti Srbije? Ja ne kontaktiram uopšte državnu bezbednost Srbije. Da li ste se sastajali sa Petrušić Jugoslavom nakon početka ovog suđenja? Tada, on je dolazio sa Pelemišom, da, kod mene. Da li ste se sastajali? Da, sedeli smo sa njim. O čemu ste pričali, kako je to petlo? Pričali je Izvinjam se. Možete ove... Još jednom... Neka, ajde da završimo, molim vas. Znači, nemojte da, nema smisla, znači, da privedemo samo... Treba i drugi da pitaju. Znate, ja se bavim... Ne, samo recite, o čemu ste razgovarali sa njima i kako je išlo to? Ja se bavim istraživanjem ratnih zločina. To mi ja... Konkretno na tim sastancima o čemu ste pričali? Često viđam i one koji su uključeni u vršenje ratnih zločina. Razumete? Ja sam znala ko je Pelemiš. Da li ste pričali s njim? Rekli ste da dolazi kod vas. Gde ste se nalazili? Pitala sam, čak je... Znala sam ko je Pelemiš... Samo sekund, Pelemišu, sačekajte pitanje za vas, pitat ćete vi da li vas je ide videlo. Znate, 95. godina kad je 10. diverzantski vod ubio 1000 muslimana, to je opšte poznata činjenica, ja sam znala ko je Pelemiš. Nema opšte poznati činjenica, mi smo u sudu, ovde se dokaze... To je sudska činjenica, ne samo opšte poznata, ali sudska činjenica. Ne, ali ja mi kažem, on je komandant 10. diverzantskog voda, tako da sam ja znala ko je on. Ja verujem vama da vi imate neka vaše mišljenja, to je druga stvar. Ne pričamo sada o Srebrenici. I to moje mišljenje, to je... Čovjek nije osuđen ni za šta. Ja vam kažem da je on komandant bio 10. diverzantskog voda koje... Još uvek ima... A moram da prekinem, vratimo se na temu. Ubili najmanje 1000 ljudi. Vratimo se na temu. Pitaće vas posle Pelemiš za njegove... Sedela sam, da, u nekoj kafani, da, sa... Pelemišom. Sa... Ste izjavili da su bili obojci. Da, on je, Pelemiš je bilo... Okolo je kružio. Izvinite, molim vas. Upravo baš tako, kao što sam kazao, okolo je kružio oko stola, ja sam sedela sa Petrušićem. Dobro, sedeli ste sa Petrušićem i da li je tada Petrušić vas upoznao sa bilo kakvim detaljima vezano za Jan Tofaj? Ne znam što, Da malo pre ste rekli da te ništa bio seljak čovek u šumi, a Petrušić tvrdi da vas je upoznavao, suočit ćete se kasnije s tim na te okolnosti, da vas je on upoznavao u kafani Orač o detaljima oko Jan Tofaja. Ne. Ja mislim da on tada nije ni znao ime Jahe Tofaja uopšte u to vreme. To ćete se suočiti kasnije, predložit ću suočenje na te okolnosti. Sad mi recite oko ovih ubijenih Idrizija i Nezirija. Vi ste rekli da su ubijeni dole u Juniku, je li tako?
Da li znate gde je pronađeno telo Idrizija, a gde Rahmon Idrizi, beležite sledeći put. Rekla sam da je Rahmon Idrizi, on je, Jahed Tofe je teško ranjen, pucano mu je u grudi, tamo na putu ispred Mahala, sa njim je bio Rahmon Idrizi, on je zarobljen, znači on nije ubijen tu, on je doveden u taj vojni pritvor. Iz vojnog pritvora su ga izveli Pelemiš i... To vi sad pričate na osnovu nečega što niste videli. Na osnovu onoga što su rekli oni koji su bili zatvoreni, koji su to videli, koji ih je izveo. Rekli pokojni, ne razumem, ko je rekao? Ko je to rekao? Ja vas pitam uporno da vidim da nađem neki trag, jer nema uzročno-posledične veze između ovog što pričate i onoga što... Pa ne, morate da, da pamtite ono pretpe. Pamtim ja, ali nikako da ukačim ko je video to što pričate. Pa ne, sve vreme govorim... Ako može bez unošenja ličnog, zato što ćemo onda, nećemo završiti nikada. Znači, u tom vojnom pritvoru, u jednoj prostoriji, nalazi se braća Nimonaj. Nalazi se Ljuan Ljošaj, doveden je Rahmon Idrizi i Hamdir Neziri. Tako da, znači, i tu je doveden i Bekim Mehmeti. Znači, ovi koji su ostali živi, o kojima govorimo, od kojih sam ja uzimala izjave, to su, znači, braća Nimonej, Ljuan Ljošaj, oni su videli. I oni su videli da je, znači, Rahmon i da su Hamdi izvedeni pre njihovog prebacivanja, odvođenja u Niš. I jel su oni videli da su ubijeni, da je neko ubijen? Zatvoreni. Dobro, a po vašim saznanjima, gde je ubijen Idrizi, a gde je ubijen Nezir? Niko ne zna gde su, samo sam rekla sam vam gde su nađeni posmrtni ostaci, s tim što... Je vam poznato gde su rađene obdukcije? Kada? Pa rađeno je, pogledajte, imate u sudskom predmetu, imate potpis šefa istraživačkog odeljenja za nestale osobe Hoze Barjabar. On je potpisnik svih tih dokumenata o identifikaciji, o DNK analizi, potvrdi o smrti, tako da sve to ima u sudskom predmetu. Isto ne potpisano, moram da vam kažem i to. Ne, svoj potpis poznatog da to neko sklonio negde u škart spisi, ja ne znam gde je to. Hoze Barjabar. U spisima sve ne potpisano. Dobro, to nije ni za vas pitanje. Kada ste vi došli do ovih podataka za Idrizija i Nezirija, samo ako možete setite vremena? Kojih podataka? Pa rekla sam vam, počeš od druge polovine juna 99. Mi istražujemo, porodice dolaze, ne znaju šta je sa njima, šta se događa. Znate, tada je nekoliko hiljada porodica bilo u toj neizvesnosti šta je. Znate, koliko je ljudi ubijeno? I na osnovu svega što ste rekli, kako dovodite u vezu ove događaje sa konkretnim imenom Jugoslava Petrušića? Pa tako što ga opisuju, što on uopšte kad je sa mnom razgovarao, on možda nije negirao da je on bio tamo, da je to taj... Priznalo moje izrašenje dela. Ništa, ja ću predložiti samo suočenje. Ja vam kažem, ne slušate, vi malo ste besni na sebe. Ne, nisam besan uopšte. Slušam vas vrlo pažljivo. Pa onda ne pamtite. Da, izlatao sam. Rekao sam bez unošenja ličnog i bez cenjenja. Ne vređam se ja što ne pamtim, nema veze. Ja sam najmanje bitan ovde. 18 godina se ljudi maltretiraju. Ovo poslednji put govorim, znači pazite kako se ophodite. Svi. Mada ne imam za vas nečin. Nisam vređao nikoga, postavljam pitanja koja mi zakon dozvoljava. Ali ja nisam moje vreme ovde da ponavljam 10 puta jedno isto i da neko ne pamti. Ne zapamti, nek zapiše. Ništa. Predlažem suočenje na ove okolnosti koje sam naveo malo pre sa Petrušićem i ostavljam da pitaju kolege. Hvala. Prvo ostali branioci, pa će onda okrivljeni. Izvolite. Gospođo Kandić, vi ste advokat Veselin Cerović, mislim da sam vam se, već sam vam se predstavio ranije. Htio bih da vas pitam, da ukažem na prvi deo vašeg iskaza, gde vi kažete da su lica koja su vam dala neka saznanja, u stvari ta vaša posredna saznanja, govore o izvesnim, opisuju samo ta lica, te ljude koji presreću na Albance i kasnije ti Albanci završavaju kod njih, mislim u pritvor. Pritom niste govorili da su oni znali tačno njihova imena.
interesuje me, otkud vama saznanje, gospođo Kandić, za prezime Elemiš i za prezime Vlačov, da su oni uzeli pare i da su oni bili tu takođe u tom, tom malom improvizovanom zatvoru? Ko vam je to rekao? Ste to kasnije saznali ili je to i kasnije to saznali? Od koga, kažete? Što se tiče identiteta onoga koji je išao po novac, ovi pritvorenici su, oni su znali da je jedan Geza, a drugi je, nisu znali oni ime Pelemiš, ali su rekli da je neko, da su čuli od Cice, a to je rezervista iz Leposavića, da je taj Geza upravnik logora u Bosni bio, a da je drugi, kome nisu znali ime, da je taj isto opasan u Bosni je vodio jedinice koje su ubijali. A dobro, jeste li? Jedno. Da. Nadima Geze, Branka Vlača, to je nadima koji se pojavljuje u raznim sudskim dokumentima u Hagu, tako da to nije nepoznata. Jasno, nego to ste vi, da, hteo bih sledeće pitanje da vam uputim. Da li ste upravo, polazeći od tog nekakvog vašeg posebnog ponovo saznanja o Bosni, o zbivanjima u Bosni, ubistvima u Bosni i tako dalje, čuli nekad to ime Pelemiš, prezime Pelemiš, kad ste rekli za taj diverzantski korpus, pa da li ste otuda to zaključili nešto vi? A kako onda možete da pominjete Pelemiš? Ja samo znam ko je Pelemiš. A dobro, to, upravo zbog toga što znate. Znate, ali optužnica je podignuta 99. godine, u njoj se pominje i Pelemiš i Vlačo, svi se oni pominju u toj optužnici. U toj optužnici su izneti, ako se vratimo na dopis koji je Fond za humanitarno pravo uputio, onda se vidi da mi povezujemo optužnicu, događaje koji se pominju u optužnici sa nekim našim saznanjima i onda na osnovu povezivanja tih događaja da pomognemo tužiloštvu, dostavljamo, tako da znači nije to ni otkuda, pominje se, znači u optužnice se svi oni javljaju. Pelemiš, kad sam ja videla o Pelemišu, nijednog trenutka on nije ni sporio da je on bio tamo, niti da je Pelemiš bio, niti da su svi oni koji se pominju da su bili sa njim. Nema tu spora. Šta kad ste videli o Pelemišu? Šta ste kad ste molim? Kažete, ja kad sam videla o Pelemišu, on nije spominio da je bio tamo. Ne. Kažem da Petrušić je govorio o tome kao nekom nečemu što je opšte poznata. Mislite, gde je govorio kod vas? Na sastanku? Na sastanku, da. A dobro, slušajte, mislim, je mene interesuje. Ja vas ne pitam u vezi sastanka sa Petrušićem. I kruženja, što ste vi rekli malo pre Pelemiš. Nego, možemo li zaključiti da prezime Pelemiš i prezime Vlačo, niko od ovih svedoka potencijalno oštećenih nije vam pominjao? Upravo sam vam rekla da su pominjali Nadima Gezo, a da je opšte poznato u sudskim materijalima, transkriptima, haškim dokumentima se poznato da Branko Vlača i Nadima Gezo. A nije ovo Hag, pustite Hag i Branka Vlača i Pelemiša Hag, nego ja vas pitam vas, ali ja vam govorim, u Topoli, zato vas pitam, jeste li čuli? Ali ja vas molim, pustite to što sam je rođena u Topoli, ali sam ja otkad se ovde događaju neke stvari, ja pratim, čitam, pa onda se saznajem i obaveštavam o svemu tome. Tako da, znači, da ponovim o tim imenima, o imenima Pelemiša Vlača, to su imena koje su od 92. nadalje poznata imena. Gospodin, vi danas se pominjate pred ovim sudom. Ja vidim da su, a onda 99. godine, vidim optužnicu koja izdaje tužilaštvo okružni sud u Beogradu i gde se grupa navodi i pripadnici grupe koja se optužuje za vršenje nekih krivičnih dela, između ostalog uzimanje novca i pokušaj ubistva, saučesništvo i toliko ima podataka u toj optužnici koji su se nama činili da su u vrlo velikoj vezi sa onim što mi imamo i onda sledi taj dopis u kojem mi kažemo da možemo da pomognemo u onom delu u kom je tužilaštvo, nijedan advokat nije mogao u to vreme, a to je da dođe do žrtava ako su u pitanju Albanci. Znači,
vi od Albanaca niste čuli za prezime Pelemiš i prezime Vlačo. Od Albanaca. Da, tačno, nisu oni znali prezime Vlačo i Albanac. E sad sam teo jedno pitanje vam postavim. Da li je koleginica Marina Klarić učestvovala u ovim prikupljenjima dokaza i da li je upoznata se? Ne. Je li ona baš saradnik fonda? Ne, saradnica u fondu. Je li sad saradnica fonda? Jeste saradnica u fondu za humanitarno pravo. Htio bih da ukažem ovde sudu da smo mi i na tu činjenicu ukazivali, gospođo Kandić. Da li ste upoznati sa odlukom sudije Londrovića da se udaljavaju predstavnici fonda iz prostorije dok vi se ne pojavite, pošto se očekivalo da se vi pojavite kao svedok ovde? Jel vi dobro znate procesno da ne može ove lice koje treba da svedoči, da prisustvuje izvođenju dokaza, da čuje šta kaže okrivljeni, da bi se vi normalno pripremili i da bi bili brifovani da nastupate pred sudom? Ja da budem brifovan. Dobro, da bi se pripremili, mislim, da vam kažem na srpski, da ne bi... Pa čekajte, ja ne razumijem kakve veze moje pojavljivanje pred sudom ima sa Marinom Pljajić. Pa slušaj, lepo sam vas pitao. Vi ste lepo do sada kazali. Da li vam je poznata odluka sudije ovoga suda, višeg sudija, sudija Londrović, koji je zabranio, udaljavaju se predstavnici Fonda za humanitarno pravo, jer se očekuje saslušanje svedoka iz te humanitarne organizacije? Ja ne znam za takvu odluku. Ja znam za odluku sledeće, da je sudija, izvinjavam se što nisam, ne znam njegovo ime, doneo odluku da se zabranjuje predstavniku Fonda za humanitarno pravo da prati suđenje, a ne sa tim dodatkom koji ste vi danas... Da vidite, ja ću vam sad reći. Vaša izvršna... Samo mi pokažete da je... Imamo, pokazat ćemo. Da je ta odluka... Sandra Olović, Sandra, vaš izvršni direktor... Nije više. Ne, postoje druga. Ali evo vidite, Sandra Olović pravi dopis, čini dopis sudu, jer sud vas obaveštava, pošto ste sve vreme prisutni u Humanitarnom fondu za... Ne obaveštava meni. Obaveštava vašu organizaciju, čije vi ime predstavljate i pojavljujete se. 16. Nepravno. Pa dobro, ne govorim sad, nije bitno više pravno. Vas ne zna samo ova sudnica, vas znaju mnoge sudnice širom sveta. Prema tome i širom ovog našeg okruženja. Zato dozvolite, lepo znam šta pričam. Znači, 2013. godine, 16.9. dobijate vi dopis ovog suda koji je datiran od tada, od vaša Olović, kako se zove Sandra, čini dopis sudu pod tim datumom, imamo tu taj dopis, da ona kaže da ja sam tražio da se udalji predstavnik fonda sasvim sa razlogom, na to očekivali smo da ćemo koristiti nekog za svedoka i sudija je to prihvatio, udaljio. Sve vreme Marina Klarić prisustvuje ovde, a vi danas kažete da je ona saradnica fonda. Da li je to u redu? I zbog čega ona prisustvuje ovde? Ja ponovo se vraćam na ono. Malo ste... Sve ću vam reći, to nije pitanje za vas, to sa većem ovim traje već, mislim, godinu dana i doneta već odluka i suđenje je javno, tako da... Dobro, sudi, ali vidite... Pa vi meni stalno isto... Dobro, ali ja stajem primetbu jednu. Pa već ste izneli bili. Ali kažete da ostajete pri primetbi koja već stoji stalno. I nema problema. Znači, dogod bude suđen javno, moći će predstavnici fonda za humanitarno pravo prisustvovati. Jeste, ali ima ta odluka sudije Londrovića koja nije... Znači, tamo nije održan ni jedan pretres kod sudije Londrovića. Ali mi imamo... Nula pretresa. Mi imamo gospođu Kandić koja se pojavljuje ovde kao svedok. I ona je upoznata šta su oni pričali do sada. Možete nastaviti sa sledećim pitanjem. Nastavit ću sa sledećim pitanjem. Vi ste upoznati, znači, od Marine Klarić do sada o svemu šta se ovde dešava. Mislim, gospođo Kandić... Ovde se ništa ne dešava. Nije dešava. Šta bi trebalo? Streljanje da bude. Vidite, hteo sam još nešto da vas pitam. Moram da se upoznam sam bez... za ponašanje, izbacite vas trenje. Dobro, ali mislim da sam korektan prema gospođi Kandić. Sasvim normalno... Zaluzija, znači, i za sud, i za svedoka. Na reči da se ništa ne dešava, sam lepo rekao, šta da se dešava, treba da se strelja neko. Mislim, samo sam to... Nastavite, to je moje razmišljenje. Nastavite. Hteo sam da... pitam, zašto se vi toliko zanimate za ovaj predmet? Bili ste sa Radonjićem... Ja se dobro sećam vas kad ste došli sa Radonjićem, advokatom, našim kolegom sa Kosova. To je bilo isto kod Londrovića. Tada ste bili zajedno i predstavili ste se zajednički kao punomoćnici oštećeni. Da vi niste punomoćnici oštećeni. Ste upoznati da je 2011. godine izmenjen zakon?
Upoznao sam se izmenom zakona. 2011. godine ja više nisam mogla da se da učestvujem u predmetu za vas. Zašto ste nastupali, gospođo Kandić, sada kad niste mogli? Tada? Tada kad niste, kad je, vidite, promenjen je zakon. Znači, do 2000, koje ste rekli, 11. do 12. Da, to do tada, kažete, mogli ste da dođete. Je li tako? E, ali zašto sad predstavnica fonda, za koju ste rekli da je vaša saradnica, Marina Klarić, nastupa... Pa to vezi, ne razumijem, uopšte ne razumijem u čemu je... Ima to veze, mislim. Ne, šta je pitanje? Pa koje? Koje je pitanje? Možete posle to jednostavno kao primetbu na iskaz svedoka, sve to što hoćete. Zašto se nalazite sa Jugoslavom Petrušićem ovaj, po kafanama? Kad imate sedište vaše fonda, evo to ostalo. Da kažem, ja se nalazim sa velikim brojem ljudi koji su direktno umešani u kršenje ljudskih prava i uvršenje krivičnih dela koje se tiču, znači, ratnih zločina, sa velikim brojem. Kako bi dolazila do nekih podataka, ako osim oštećenih ne vidim ni one koji su počinili. Znaju li rođaci od ovih oštećenih, navodno od oštećenih, kažem, navodno od oštećenih, da li da vi danas nastupate ovde kao svedok? Ne. Advokat Zarić, Aleksandar Vranac, Pelemiš. Rekli ste u vašoj izjavi da ste bili upoznati sa optužnicom i da optužnica ima dovoljno podataka o svemu što se dešavalo. Vas dobro razume? Da ima podataka koji su, kolaboriraju sa onim podacima kojima smo mi raspolagali. Od kada ste vi u kontaktu bili sa tužnicom Maraš? Od kada je, znate, objavljeno, od kada je objavljeno to da u optužnici nije samo reč o špijunaži, nego da se govori i o uzimanju novca, o pljački, pritvaranju i ubijanju. Znači, nakon podizanja optužnice. Ali ste čitali tu optužnicu? Yes. Ali znate šta stoji u toj optužnici? Pa sad, znate, kad je to bilo davno, znam šta stoji da... da se govori da nema imena, govori se o dva NN Albanca, govori se o ubistvu, pominje se Pelemiš i Orašanin da su izveli, znači znate da se u optužnici govori o dva NN Albanca, je li tako? Ja se izvinjam. Govori se, to znate da se govori u optužnici o dva NN Albanca, je li tako? Govori o događajima. Da su. Ne se govori o događajima. Ovde je optužnica se temelje na određenim dokazima. Vi sada nama kažete da se govori o dva NN Albanca. Da li sam se dobro razumio? Recite mi, to je za ubistvo ili za iznudu? Pa koliko se sećam, i za iznudu. I za ubistvo. U oba slučaja se govori o NN. Iznudu i za ubistvo. I recite mi sad, da li u tom, kada ste vi saznali da se govori o NN ljudima za koje su optuženi ovde, šta se onda dešava sa tužnicom? Šta vi dajete s tužnicom? Jel vi dajete podatke kako da identifikujete te ljude? Pa ja vas ponovno upućujem na dopis od 24. oktobra, gde kažem upravo to, molim vas, ali upravo to što vi pitate, odgovor je u ovome, da ja kažem da... Sve smo to razumeli. Znači, da li ste vi kao Fond za humanitarno pravo identifikovali te ljude za koje je već podignuta optužnica kao istupila na pravnu snagu kao NN lice? Da. Recite mi, molim vas, rekli ste u vašoj izjavi malo da ste čuli da su oni pred vojnim organima oslobođeni. Da su oslobođeni pred vojnim organima, to ste rekla pošto primamo tonski snimak, ja mislim da je to bilo nesporno. Pred kojim vojnim organima? Vojske Srbije. Da je vojska povela postupak protiv i da su oslobođeni. Pomenuli ste da... To je drugi postupak, nije pomenuo. Da je drugi postupak i da je da... Da li znate da je vođen postupak protiv njega? Znam kad je suđenje počelo 2008. godine, kad je Dragan Mirković bio predsedavajući su već... Da li vam poznato ko je postupao kao vojni tužilac, da li vam je to poznat? Kosovo kao tužilac? Ne, vojni tužilac za događaje na Kosovo. Znate to? Ne znam. Maraš je bio... Pa ne znam ja taj podatak, ja Maraša znam kao... Znate da je odustao od gonjenja? Ma da, ma molim vas, od čega je odustao u predmetu? To ne znate. Pa slobodno obavestite, ako hoćete svedoka, to je neka činjenica. Odustao je od krivičnog gonjenja protiv njih kao vojni tužilac.
i ovde je pokrenuo postupak ponovno. Nisam rekla divan i uopšte ne ulazim u te da ocenjujem Maraša tužilaca da li je divan ili je kako, nego govorim o tome govorila sam o jednoj službenoj komunikaciji sa njim. Samo što pitam još jedno načelno pitanje radi vašeg integriteta. Ne znam za to. Recite mi, molim vas, da li vi, pomenuli ste 3-4 puta oslobodičku vojsku Kosova, da li vi smatrate oslobodičku vojsku Kosova terorističkom organizacijom? Ne. Ne. Hvala. Izvolite, Vukasoviću, samo morate mikrofon da okrenete ka njemu. Da, da, advokat Nenad Vukasović, branilac Slobodana Rašanina. Gde bi se ni javio za reč, da nisam malo prečuo prezime Rašanin, gde gospođa Kandić... Vratno se radi o... Ako se radi o nekom lapsusu, u redu, nemam nekakve pitanja. Rašanin se ne stavlja ova dela. Ne, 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 pogrešio sam, da, rade. Pod u redu. Da, da, izvinjam se, napravio sam grešku. Neka, izvolite, izvolite. Advokat Mirjana Puletić, branilac okrivljenog Vlača Branka. Ovde ste napomenuli na pitanje kolege Cerovića da vaši svedoci, odnosno oštećeni, nisu identifikovali Pelemiš Milorada i Vlača Branka kao ta lica, nego ste to vi učinili, tu identifikaciju lica. Ali sam ponovila dva puta. Ali mene što interesuje, vi ste napomenuli ovde danas da ste Vlača Branka identifikovali zato što je imao nadimak Geza, da ga oni znaju pod nadimkom Geza. Tako je. A kako vi znate da Vlačo Branko ima nadimak Geza? Zato što se u brojnim sudskim dokumentima Međunarodnog krivičnog tribunala za bivšu Jugoslaviju Branko Vlačo pominje. I pominje se i nadima Geza. A ovde su prošli mnogobrojni svedoci i sve ostalo i niko i nije pomenuo nadima Geza kao nadimak Branka Vlača. Pa me interesuje na osnovu čega ste... Pa rekla sam vam, evo, rekla sam. Pa odgovorio vam je svedok. Ste odustali od pitanja? Ne, sam. Dobro, na osnovu svega ovog što ste vi do sada govorili, nameće mi se jedno pitanje koje hoću da vam uputim, a to je, pa na osnovu kojih indicija, na osnovu čega vi sarađujete na ovom predmetu i sumnjate da je povređeno humanitarno pravo i da su ovi ljudi počinili zločin koji sede ovde, da su oni izvršili egzekuciju tih ljudi. Na osnovu čega? Evo, gospođo Kandić, na osnovu čega? Da li imate bilo kakva neposredna saznanja? Dajte mi činjenice i dokaze. Pa već se izjašnjavalo da nije neposredno. Pa dobro, eto, na kraju da zaključimo, da ne bi bilo nesporazuma, pošto se... Vama ovo ništa nije dovoljno što... Pa nije mi dovoljno, to su sve priče, verujte, gospođo Kandić, posredna vaša neka saznanja, tumačenja iz haških zapisa. Pa nije se Haški tribunal, nažalost, bavio Jugoslavom Petrušićem, nažalost, to trebalo je. Pa ste se bavio, mislim, trebali ste malo zaštititi naše. Ali dajte mi, dajte činjenice, dajte konkretno vidite, to je to, taj, taj, pucao, taj, taj. Ja mislim da je apsolutno nađeno. Već se izjašnjavalo o svemu što zna svetak. Izvolite, izvolite, Petrušiću, slušajte, jel možete, tu je malo problem. Da sednem kod... Mislim da je to najbolje tako. Jel ima problema da bi zbog mikrofona, da ne biste za istim mikrofonom bili? Samo sudio da zamolim. On je u desetine i desetine javnih nastupa o meni govorio na vrlo ružan način. Čak je rekao da sam ja potpuno luda, da kad god dođem na sud da ja pokažem neko uverenje da sam ja luda i da onda sud meni dopušta... Petrušiću, nadam se da neće sud morati da vas opomene. Ne, gospodine sudija, svedoka uvažavam, na vi ću pričati i pričam o Fondu za humanitarno pravo, ne o gospođi Nataši Kandić. Znači... I za svako pitanje koje nije prikladno ovde, vi me osporite, neću da tražim... Nema problema. Ajmo da krenemo. Ja se izvinjavam, tako da neću vas ovde sudu vrećati. Znate dobro što govorite javno. A i znate da sam ja javno rekla da... Nemojte sad ulaziti... Da je njemu mesto... Ostavite nešto... Da smo pristojna zemlja... Slušajte, ne možete opet... Mora isto upozorenje, znači moram i vama reći, ne možete to ostaviti za neki javni nastup, u sudu ćete morati drugačije. Možete posle na hodniku da mi kažete, da ću prihvatiti zato što ste gospodin. Petrušiću, bez ličnog odnosa rekao sam. Rekao sam, dozvolit ću gospodinu. Rekli ste sami da ćete sve poštovati. Izvolite, krenite. Gospodinu, da li ste vi predstavnik Fonda za humanitarno pravo danas?
Ne. Čime se danas bavite i koje su vaše aktivnosti? Bavim se dokumentovanjem ratnih zločina na Kosovu i dokumentovanjem ljudskih gubitaka Srbije u ratovima u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Da li pratite suđenja koja su neregularna, gde su prekršena ljudska prava vezano za rat i ratne zločine? Ne, ne pratim suđenja od trenutka kada je izmenjen zakon i meni uskraćeno da... Dokle vam je bilo dozvoljeno, da li ste pratili suđenje? Da li ste pratili suđenje Albancima koji su bili uhapšeni i zatvoreni u Nišu? Albanci koji su bili zatvoreni, odnosno uhapšeni od strane vojske Jugoslavije, prebačeni u Niški zatvor posle 13. jula, da li ste pratili njihova suđenja u Nišu? Nisam neko od saradnika u fondu i neko od istraživača je pratio. Da li ste tvrdili da se radi o montiranim procesima? Nisam pratila suđenja. Ne znam na koje suđenje, o kojim suđenjima govorite, uopšte ne znam. O suđenjima koji su bilo u Nišu, recimo, Nimona i Mirsadu i ostalima, da li tvrdite da je njihovo... Kome? Pomenuto je gospodi koja su bila u vojnom zatvoru u Nišu. Ne znamo o tome. Ni oni ne znaju. Oni znaju, oni su oslobođeni od nekog suda. Oni ne znaju koje da jesu oslobođeni. Oni su oslobođeni od Vojislava Koštunice i pomilovani. Znači, oni nisu oslobođeni. Ne, oni su posle 3 meseca, zakon o amnestiji nije bio 99. godine. Tako je. Znači, a oni su oslobođeni 99. godine. Vi između ostalog istražujete da li se ljudima pravilno sudi i da li se vrše pravilne istrage prema ljudima. Oni su oslobođeni. Želim da vam pokažem samo jedan dokument. Evo, ako dozvolite, ako želite da ga uzmete, molim vas... Pa to vjerovatno postoji... Ne, samo uzmite ovaj dokument, molim vas. Pogledajte, znači, to je istražni postupak i do kraja imate. Nađite mi za koje krivično delo sam ispitivan kad sam uhapšen gospođu Nataša Kandić. Na prvoj strani. Ako nađete na zapisniku za koje krivično delo sam ispitivan, evo, samo pogledajte, na prvoj strani, molim vas, prva strana. Nađete za koje krivično delo sam ispitivan prilikom mog hapšenja. Da li vidite krivično delo? Pa molim vas, ali uopšte nije predmet, to je, ja uopšte neću da... A kako je smisao se pita svedok na tu okolnost? Samo objasnite svedok. Pita se na okolnosti zato što tvrdi da su povređena prava trojici ljudi koje su bile u... Da kažete, da se izjasni da li je vama povređeno pravo, da se dobro razumijem. Ne da se izjasni. Da vidi na koji način je manipulisano upravo sa tom trojicom Albanaca koji se dovode u vezu sa mnom, gospodine. Zato je prikrivano krivično delo i nije urađeno kako treba. Pokazujem gospođi Nataši Kandić upravo... Mene to uopšte ne zanima to što... Ja samo pitam se da ili ne. Da li je videla krivično delo za koje se ispitujem ili ne? Ništa drugo je ne pitan, gospodine sudija. Rekla je ne, idemo dalje. Kad ste prvi put ostavili dokumenta sudu, odnosno gospodinu Marašu, i kada ste ga prvi put videli? Recite mi, kada ste prvi put videli gospodina Maraša? Vezamo za ovaj krivični postupak. Pitam, kada je gospođa Kandić? Iskreno, ne mogu da ovdje da se setim, ali sam... Kako ste ušli u kontakt sa gospodinom Marašom? Kako je došao do vas? Rekla sam najmanje 3 puta da je objavljena optužnica. Kako je on došao do vas? Je li on vas zvao ili vi njega? Samo me to ne znam. Ja sam njega zvao. Vi ste ga zvali, u redu. Kada ste prvi put otišli u zatvor kod oštećenih? Sam išla u zatvor. Niste išli u zatvor. Kako znate da su bili u zatvoru? Na osnovu toga što su i oni rekli. Kada ste prvi put videli oštećene? Juno 99. Ne, ne, prvi put sam ih videla, pa to je možda bio, to je bilo... Da vam osvežim pamćenje. Oktobar, početkom oktobra, vi ste mi rekli. Da li su moji advokati, Nikola Nikolić i Goran Folić, zakazali sastanak u restoranu, da se vidim sa vama i da razgovaram o ovom slučaju. Nikola Nikolić i Goran Folić. Dobro, Nikola Nikolić, ne znam, možda, ja sam mislio da ste vi sami zvali. Ne. Oni su mi zakazali sastanak sa vama. Ne znam, Folića, ne znam, Nikola Nikolića. U restoranu Orač. Nikola Nikolić. Da li sam vas posle toga odvezu do kuće? Moguće što. Kolim. Da li sve što ste me pitali sam vam odgovorio? Da li sam vam tada rekao da sam u izjavi na sudu, kod Pavla Vukašinovića, imate, 18 puta ponovio da sam uhapsio Jan Tofa i da sam ga ispitivao na okolnosti trafika organa. Ne, niste rekli to sada. Nisam, u redu. Ništa, samo vas pitam, jesam ili nisam, gospođo. Ja sam se uverila da ste vi potpuno nezakonito hapsili na Kosovu, pritvarali. Ne, pa nemojte vi to da tvrdite. Pa nemojte da tvrdite. Uverila sam, sasvim sam. Ja vas samo pitam, da li je tačno da ste dostavili 24.
10.2000. godine dokumenta u pomenutoj aferi Pauk. Da li ste napisali? Tako je. Daću vam optužnicu. Dobro, da, nema potrebe da... Ne, gospođo, nemojte, vi nema potrebe. Pet puta sam rekla i uputila na taj dopis okružno sudskom veću u predmetu Pauk. Da li u optužnici postoji grupa Pauk, molim vas? To ne postoji, ali to je bio kolokvijalni naziv za tu grupu. Pitam se još jedan pod gospođo Kandićka. Da li u optužnici, zašto se mi sudimo, postoji grupa Pauk? Uopšte ne sećam da se pominje. Znam da se... Kažite mi, svaki predmet dobije i neki kolokvijalni naziv. Eto, vi ste u to vreme bili poznati kao grupa Pauk. Gospodine sudija, da li možete da obavestite svedoka? Rekao je svedok da se ne seća. Ne, da grupa Pauk ne postoji, samo da ga obavestite. Idem preko vas, da ne kažem ja, da ne bude smeren. Da li možete obavestite gospodina svedoka da grupa, gospođu, da grupa Pauk ne postoji i da je optužnici ne figurira to. Znači da ovo što je napisalo u dopisu, citiraću, obraća vam se povodom informacija u medijima da je u toku suđenje pripadnicima grupe Pauk, kojima se stavljeno na teret pored špijunaže i ubista dvojice Albanaca na Kosovu i iznuđivanje novca radi oslobađanja dvojice zarobljenika. Radi oslobađanja dvojice zarobljenika. Jel vi razumete šta ona piše? Dalje, gospođe piše ovde, izjava Nimojnoj Misada, gde ona tvrdi. Video sam kako su hodali nekih 50-60 metara i svađali se, odustali su, otišli su. Nas je vojska povela u Dečane, zaustavili su automobil u centru kod bivše... Jo, nemojte vi sad ovaj iskaz koji se vodi nepotpisan, da je nimo najad da mi čitate. Ovo se nalazi u glavnom pretresu na strani 145-39. Ovo su, gospodine sudija... To je uz dopis. Evo ga, ja ga držim ovde. Tako je, ali se nalazi u glavnom predmetu, figurira kao dokaz u predmetu, gospodine sudija. Dobro, ali se ja vam kažem o čemu se radi. Radi se o nepotpisanom dokumentu na srpskom. Kako je nepotpisan? Ovo je podnesak toga koji se izjašnjavala gospođa. Dobro, ona se izjašnjavala, valjda mogu da pitam. Gospodine sudija, ona je pričala o ovom podnesku. I rekao da ja sam, kako sam ja razumio, većim pretežnim delom iskaz svedoka je bio prepričavanje podneska. Sve se slaže, pitam kako je prepričavanje. U prisutnom predmetu moraju da se nalaze potpisane izjave. Moraju da se nalaze, zato što oni jesu potpisali svoje izjave, a onda postoji i da je tačnost prevoda overava... Sad ću vam reći, ja ovde imam, bar ovde što ja imam pred sobom, to je podnesak sa pečatom suda na prvoj strani i popisani su samo na latinici iskaz Nimona i Mirsada od 145 zavedeno kroz 39 do 147 kroz 39 bez ikakvih potpisa i bez ikakvog albanskog na albanskom jeziku sa potpisa. Ja to nemam. Bar u ovom delu. Ja kod sebe imam ovaj taj njihov. Zato i pitan, gospodine. To je, pretpostavljam da je to pominjao i branac prvookrivnog. Sve se ja slažem, zato i pitan. Kaže ovako. Okrivljeni kaže ovako, nas je vojska povela u Dečane, zaustavili su automobil u centru kod bivše benzinske pumpe Beopetrol. Prišlo nam jedno uniformisano lice sa oružjem, Slavko Laban iz Papraćena, i pokazajući prstom na mene, govorio da sam ubio 20 Srba u selu Ratiš. Slavka sam poznao jer sam s njim radio u firmi Grejavica, šumskom gazdinstvu u Dečanu. On je bio čuvar. Dok je on to govorio, prišao je major, za koga sam kasnije čuli da je Frenkijev major. Pitam gospođu Natašu Kandić. Da li su okrivljeni izgovorili da sam ja Frenkijev major? I šta je Frenkijev major? Objasnite termin ovim ljudima šta je Frenkijev major. Ne razumem. Bio sam u vojsci, ne znam šta znači Frenkijev major. Samo mi to recite, molim se. Znate, postoje i u sudskim dokumentima ima onih koji kažu Frenkijevci, pa se govoriš za one koji su učestvovali u i u zločinima koji su odlazili na teritoriju gde se vodi rat, pa kažu Šešeljevci, pa Arkanovci. Tako da nije neuobičajeno Frenkijevci. Oni tvrde da sam ja Frenkijev major. Znači, pripada Ministarstvu unutrašnjih poslova. Oni ne tvrde ništa. Oni su čuju tu od regruta, od vojnika, rezervista. Oni su čuli od regruta. Imali su mogućnost da se svima da razgovaraju. Neki su razgovarali, neki su bili pristojni u tom pritvoru. Kako se major dovozi u vezu sa mnom? Oni su znali da sam ja major. Ja sam rekao, ja sam major, izvolite. Kažete, su oni vama rekli da sam ja major? Čuli su već na tamo kada su izvedeni iz kombija. Neki su vam se obratili sa majore. Tako je.
A kako oni znaju za Vlača Branka, recite mi? Bio upravnik zatvora. Čuli su od vojnika i rezervista. A vojnici su znali Vrača Branka? Da, znali su. I njega su poznali? Vojnici su znali. Znao je i taj Cico rezervista. Vojnici su znali? Jesu, znali. Da li vi znate kolika... Znali su vojnici? Izvinite, gospođo. Da li vi znate kolika je razlika od mesta gde smo mi bili i zatvora gde su bili zatvorenici? Da li znate daljinski koliko je fizički udaljeno od zgrade gde se nalazila naša jedinica, odnosno treći vod vojne policije, gde se nalazio Vlačo Branko i mi, i pritvora, privremenog pritvora gde su vojnici privodili ljude i dalje ih prosleđivali organima vojske. Dobro, ajde, dolazili ste tamo u tu prostoriju. Ja vas pitam da li znate kolika je fizička razdaljina? Uopšte je taj podatak smatram nerelevantnim, zato što ja sve vreme govorim o tome... Nemojte ceniti da li je podatak relevantan, nego samo odgovorite slobodno na pitanje. Čekajte, nije bitno da li je smatrali, samo odgovorite znam, ne znam. Ne znam, ja znam samo da ste odvodili u dekor, a gde je vaše sedište bila baza. Da li znate u kakvoj su kući bili pritvoreni? Da li znate na šta liči ta kuća? Oni nisu mogli to, oni su imali džakove na glavama. Kada su džakove na glavama? A kako su jeli sa džakovima na glavama? Rekla sam, kada su jeli, dobijali ručak, onda su im se skidali... A kad su izvođeni ovo što vi tvrdite do različitih fabrika, znate li koliko... Ne, samo je Mir sad vođen u dekor. Pitao vas, on je bio pregovarač za novac sa sestrom. Zamolite svedoka da mi odgovara sa da i ne. Molim vas. Da li zna, ako zna, neko odgovori se pitanje. Dozvolit ćemo svedoku i da pojasni ako smatra da je potrebno. Molim vas, recite mi, koliko je udaljeno od mesta zatvora do fabrike Dekor koju vi tvrdite? Koliko je daljinski udaljeno to mesto do fabrike? Mirsad je rekao da ste ga vodili peške jednom kada je novac preuzet, da ste ga vodili i kolima. Vodili kolima. Ko je prisustvovao kad je on pričao satelitskim telefonom sa ljudima koji su nama bili potrebni? Ne, on je pričao preko satelitskim telefonom sa sestrom. Da li je bio prisutan neko treći? Bratom, vi ste bili su još neki tu kada je bilo govora o tome kako će novac da se donese. Na kom jeziku je pričao? On zna, Mirsad zna, srpski razume. Ja vas pitam, da li znate na kom jeziku? Nismo razgovarali, nisam ga pitala, ne znam. Pa trebali ste da ga pitate, pričao je na albanskom jeziku. Znate li koliko puta se javljao švajcarskoj, nemačkoj, francuskoj, ljudima na Kosovu, u Albaniji? Znate koliko Mir sad ima poziva? Javljao mi, rekao je da se javljao, nije našao brata, pa je zvao sestru i sa sreća da je znao telefone, zato što je... znao da život njegov i njegovog brata zavisi od toga da vama daju novac. Znači, vi tvrdite da je to to? Tako, ja sam uverena. Uverena da ste uzeli novac, ne znam za druge slučajeve, ali sumnjam. Da li vi znate da za vreme ratnog stanja čovek ne može da napusti granicu ako nema specijalno odobrenje da bi otišao u međuzonu? Da li je vama poznato? Da li je vama poznato da za vreme ratnog stanja nijedno lice koje pripada vojsci, policiji ili bilo kome, kad dođe do granice, ne može da dođe i da pređe granicu, a da nema specijalnu dozvolu načelnika generalštaba ili nekog višeg lica iz zemlje? Pitam vas, da li vam je poznato? Ne znam. Da li vam je poznata kartografija? Mislim, da li znate nešto o vojnim naukama? Ne. Poznavalac vojnih nauka. Da li ste poznavalac brojeva satelitskih telefona? Da li mogu da vam pokažem jedan... Gospodine sudija, da li mogu svedoku da pokažem? Ali molim vas, ne, potpuno, ne razumijem se. Ne vidim... Nikad nisam videla satelitski telefon, ne znam, uopšte me... Da li vam je poznato da je Mirsad Nimonaj bio stručnjak za skupljanje komunikacije, odnosno obeležavanje vojnih ciljeva koji će kasnije biti gađani od NATO-a? Ono što znam, to je Mirsad je inženjer, i to vrlo dobar inženjer, skriva se po šumama, ali da je čuo u razgovoru vojnika da vama, da vi nikakav patriota niste, nego da je celoj grupi stalo samo ako može da opljačka, da uzme novac, da pokradu i to je to. Da li vam je poznato koliko sam tada na računu imao novca? Pitam vas da li vam je poznato. Niti znam da li imate račun, niti uopšte me... Pa pitam vas da li vam je poznato u predmetu...
Nikada me nije zanimalo to pitanje, niti imalo odgovorila sa onim što, čim se ja bavim. Nastavite dalje. Da li vam je poznato koliko dece ispod 18 godina je učestvovalo u borbenim operacijama i bilo u zvaničnim terorističkim organizacijama UČK? Mlađi... Onda je bilo oko 60 maloletnika uhapšeno na Kosovu, među njima i Ljon Ljošaj u zatvorima u Srbiji. Da li vam je poznato, gospođo Nataša Kandić, da ste 2. novembra 2000. godine dostavili dokumenta prilogu dopisa Fonda za humanitarno pravo pod brojem 0501-235/1 od 24. oktobra 2000. godine u vezi sa krivičnom predmetom Petrošić Jugoslava i drugih na osnovu dopisa Fonda za humanitarno pravo od 24. oktobra 2000. dostavljamo sledeće dokumenta. Izjavu Sadik Nimoja na albanskom jeziku i prevod na srpskom jeziku. Priznanicu obrasca za popis stanovništva na ime Sadik... Izjavu Mirsat Nimoja, priznanicu obrasca za popis stanovništva, izjavu Luan Lošeja na albanskom jeziku i prevod na srpskom jeziku, pasoš Rahmana i Drize i jednu fotografiju, fotokopiju kartona u izdatoj ličnoj kardi Hamdi Nezirija i jednu fotografiju, dokument Međunarodnog crvenog krsta itd. Da li možda mi kažete da li se on zove Rahman Idrizi ili Rahmon Idrizi? Rahman. Pa zašto piše ovde Rahman ako ste donali pasoš, gospođo? Zašto ste donali pasoš sa Rahman Idrizi? Da li, možda, da li se sećate datuma kad je on rođen? Kako piše u vašoj bazi podataka? Da, on ima, koliko se sećam, Rahman ima 26 godina, imao tada. 26 godina imao. E, i sad ćemo i to da proverimo. A ovi Hamdinesiri 21. Evo šta pišu. Evo šta pišu svedoci koji kažu. Sve vreme su ulazili razni tuklina sa nogama, rukama i palicama. Uveče su nam skinuli džakove i marame, odvezli ruke i dali su nam hranu. Kad su mi skinuli poveze džak, video sam novo lice u prostoriji. To je bio Rahman Idrizi, 21 godina. Pa kako ljudi pogrešili? Dobro, 21, pa dobro, onda... Pa nije dobro. Znate li kad je rođen Rahman Idrizi? Onda Hamdija ima 26. Znate li kad je Rahman Idrizi rođen, gospođo? Pitam vas da li znate datum rođenja Rahmana Idrizi? Pa postoje podaci, tačno što bih ja sada... Postoje navedeni su... Rođen je 11. decembra 1972. godine. Daću vam dokumenat. Ako od vas piše 13. decembra 1972. godine, u obdukcijnom nalazu piše 11. ovde piše 13. gospođo. Pa moguće se greške čak i u takvim dokumentima. Pa ljudi greše. Zato što ovi rade, zato što su u pitanju stranci. Da li vam je poznato da je 6.11. 2000. godine javni tužilac, zahvaljujući vašim dokumentima, promenio samo njemu optužnicu, jer ovde niko nije čuo da je promenjena, i da su od NN lica postali, da su postala poznata lica optuženi, da su na osnovu vaših izjava i vaših dokumenata, da je sud dobio mogućnost da 18 godina drži ovaj proces, odnosno tužilaštvo. Da ste lažno obavestili sud o činjenicama i navodima koje ste dali? Ja nikada nisam lažno to sam da obavestila, sam uvek obavestila izvinjam se, o nalazima istraživanja. O nalazima istraživanja niste nikad lažno. Da li je tačno da ste 24.11. tražili prilikom prilaganja dokumenta u slučaju Petrušića i drugih greško smo dostavili originale obrasca OEPS-a koji se tiču registracije stanovništva. Pomenuta dokumenta smo obavezni da vratimo oštećenom Sadiku i Mirsadu Nimoneju. U tom smislu molim vas da nam vratite priznanice. Jeste tražili to? Da. Slušajte šta vam vraća sud, odnosno sud, tužilaštvo i sud. Konstatujem da iz spisa tog i tog broj 192/2000 okrivljenog Petrušića Jugoslava i druži po molbi izvršnog direktora Fonda za humanitarno pravo Nataše Kandić, znači vas, vraćeno radniku računovodstva ovog fonda Sanje Tudorović, koja se legitimiše ličnom kartom B89399 Žarkovo Morička 4/22, jedan pasoš na ime Rahman Idrizi, broj CA711256 sa fotokopijom, odnosno fotografijom u pasošu, kao i fotokopija kartona o izdatoj ličnoj karti na ime Neziri Hamdija, kao i jedna fotografija koja je dostavljena uz taj karton. Da li ste vi uzeli ta dokumenta? Verovatno, ako je
Da li ste vi tražili, vi ste tražili jedna dokumenta, a dobili druga? Evo ja ću još jedan put da vam pročitam, gospođo Nataša. Pa, ali ne znam uopšte o čemu je, sada... Dozvoljava se pitanje, nastavite. Molim vas, gospođo, kažite mi, zašto ste tražili jedna dokumenta, a sud vam dao druga? Odnosno, da li je sud, da li ste primili ova dokumenta uz dopis suda? Neko iz fonda, naravno, ne mislim da, na vas lično. Verovatno, ako piše da smo primili... Da li ste ostavili fotokopije sudu? Odnosno, tužilaštvo? Da li ste sa gospodinom Nebojšom Marašom razgovarali o ovome? Da li ste sa sudijom Zoranom Savićem razgovarali o ovome? Da li ste ikad čuli da u jednom procesu se uzmu dokumenta gde nije presuđeno konačno, da ključni, materijalni dokazi koji su ključni za ovu krivičnu stvar budu vraćeni nekom trećem licu? Kom trećem licu? Vi ste treće lice u sudskom postupku. Vi ste gospođo, da, vi ste... Ali smo... Ne, to. Materijalni dokazi, gospodine sudija. Pitam vas, da li imate pravo da uzmete materijalni dokaz? Znate li da ste načinili krivično delo? Pitam vas da li znate da ste načinili... Slušajte, opet ne može tako se postaviti pitanje. Molim se, šta je sad ovo? Skrivanjem ovih dokumenata. Znači, pitanje može biti samo da li su primili ta dokumenta, a pitanje je za sud, ko je to već predao... Da li vi imate još ta dokumenta? Vaša primjedba može biti na račun suda. Ne, izvinjavam se. Da li imate, izvinjavam se, gospođo, evo, izvinjavam se javno. Da li vi imate još ta dokumenta? Koja dokumenta? Pasoše, fotografije, izjave, sve to što ste priložili. Izjave, da. Da li imate pasoše? Pasoš je vraćen, verovatno. Možda zamolite te ljude da nam pokažu slike, da vidimo da li ti ljudi postoje. Da li su to ti ljudi koje smo mi ispitivali? Da ne bude na rekla kazala. Da li vi možete da pomognete, da se dostavi opet... Znate šta, postoji sada na Kosovu specijalni tužilac za ratne zločine, tako da je to Drita Hajdari, gospođa... Prema tome, mislim, sada je izmenjeno vreme, sve treba, institucije suda treba da se obraćaju institucijama na Kosovu i sve će dobiti bez ikakvih problema, i to znači službenim putem. Da li dobijate novac od države Srbije za vaše aktivnosti? Ne, od države Srbije ne dobijemo niti... Da li je tačno da ste u donacijama dobili 315 miliona u zadnjih 5 godina od Srbije? 300... Znači, pa već se izjasnio svedok da nije dobio. Ovo predmet, šta je sad? Ovo predmet... Samo znači, već se izjasnio svedok da nisu dobijali donacije. Da li je tačno da ste u dokumentu koji se zove 10. diverzantski odred glavnog štaba Vojske Republike Srpske mene stavili u imenima ljudi koji se nalaze tamo? Da li je tačno da ste u dosijevu koji se zove 10. diverzantski odred glavnog štaba Vojske Republike Srpske mene povezali sa događajima u Srebrenici? Kažete. Da vam pokažem. Znači, vi ne verujete u to što vam ja kažem. Kažete, pa vidite. Videla sam na javnim nastupima kako govorite šta je od onoga što... Što ima veze sa nekim činjenicom, a šta govorite? Prema tome pokažite. Pokazat ću vam, gospođo, samo polako. Sve ću vam pokazati da ste povezali upravo činjenično... Slušajte, pošto ćemo imati pauzu, ako možete potražiti kasnije da nastavite sa pitanjem. Ja imam obaveze popodne, dajte da ne... Ali sad ću vam reći, slušajte, moram jednu stvar da kažem. Imam saobraćajku smrtnu, treba da završna reč od 1, pogledat ću da završi do pola 2, neću objaviti presudu danas. Moramo napraviti pauzu i nastavljamo posle. Ja mislim da nema, ali ima neko još pitanje. Imam, kako da ne. Milorad Pelemiš je rođen 30. augusta 1944. u Pelemiš Kraljevo. Kao pripadnik specijalnih jedinica, vojnik Pelemiš je upućen u privremeni rad u vojsku depešom i tako dalje. Kažete sledeće. Početkom aprila 90. Milorad Pelemiš, Slobodan Rašanin, Branko Vlačo, Rade Petrović su stavili pod komandu Jugoslava Petrušića. Ova grupa je poznata pod nazivom Pauk. Njeni pripadnici su djelovali kao plaćenici. Samo ću reći, sve dok je tražio mu se to pokaže dokument. Dajte dokument. Evo dokument. To se nalazi kod vas. Deseti diverzantski odred. To je vaš dosije. Kod vas se nalazi na vašem sajtu. I na strani 91, odnosno na strani 24, dosijeja to stoji. Ovo što vam čitam. Htio sam da vas pitam. Ako stoji... Ne, pitam vas, znači vas pitam, da mi kažete kad, gde sam ja, Milorad Pelemiš, Rade Petrović, Slobodan Orašanin, bili plaćenička grupa, ko nas je plaćao,
gde smo počinili zločine i kako se ova grupa zove Pauk. Znači, izneli ste tvrdnje da se radi o plaćeničkoj grupi, da smo izvršili zločine i da se zovemo kao grupom kao Pauk. I to ste povezali u čitav dosije 10. diverzanskog odreda gospodina Milorada Pelemiša. Ono što je, što je bilo na Kosovu, samo dozvolite, ono što je bilo na Kosovu, novac koji ste delili, kak je to vez ima s ovim? Onda, novac koji ste, prvo, nezavisno od ovih uzetih 20.000 maraka, isto koji ste delili ovoj grupi, pokazuje da vi dobijate i na osnovu iskaza svedoka kojima ja dajem poverenje, čekajte, znači da ste vi pribavljali novac mimo državnih institucija Srbije i na osnovu onoga što su svi govorili i vaši iz grupe pred vojnicima i ovim pritvorenicima, to je da nikoga tu ne zanima ništa, samo novac, da li će da ubiju Srbina, Albanca, niko... Ali o tome ste se već izjasnili, ako možete samo direktno na pitanje? Ne, pitanje nije baš što... Kako nije to? On pita da li, odakle, na osnovu čega ja govorim da su... Kako sam razumio vaše pitanje, vi vezujete i za 10. diverzanski, odnosno za događaj... Gospođa Nataša Kandić, veže mene. Pa to, zato kažem, to je pitanje. Veže mene, Slobodana Orašina, Radeta Petrovića i Vlača Branka, koji nemaju nikakvih dodirnih tačaka sa 10. diverzanskim odredom. Tako sam ja razumio pitanje, pa zato. Pitan gospođu, odakle potiču njeni nalazi i tvrdnje da smo plaćenička grupa, prvo da smo plaćenička grupa, pričamo u 10. diverzanskom odredu, pustimo mi sad Kosovo. Ona ovde tvrdi za Bosnu i Hercegovinu. Da li vi znate... Ne, ne, to izvadili ste iz konteksta, ne piše. Ja izvadim, da počitam ponovo, gospodine su. A molim vas, ali nije predmet i sam... Nećemo sad posle pauze. Lično ja mislim da, nemam ni dokaze, ali moje uverenje jeste da ste plaćenička grupa, da vas samo novac zanimao, pljačkanje i ništa drugo. Molim vas, da podrete svedoka da ne vređe. Nismo osuđeni nikada da smo neka plaćenička grupa. Ja sam rekao, to je moje uverenje, da. Ne, ne, slažem se, molim vas da upozorite svedoka. Ako ona ima uverenje da smo mi plaćenička grupa, to stvarno prevazilazi mere da nas vi ne zaštitite ovde. Da, još jedno pitanje, gospođi Kandić, pre nego što odemo. Molim vas, da li znate kad sam prvi put upoznao gospodina Milorada Pelemiša? Prvo se, ne pomijem se ja time da izražujem kad ste vi upoznali Pelemiša. Znači, ne znate, samo to reći. Ne znam. 15. decembra 1996. godine, nikad se nismo znali u Bosni. Ni njega, ni Radeta Petrovića, ni Slobodana Orašina. Da li dalje vas interesuje kad sam upoznao Vlača Branka? Isto tada. Nisam se poznavao sa njima u Bosni. Da li vam je poznato da je Milorad Pelemiš 10 puta odlikovan najvećim odlikovanjima od Vukovara do Kosova? Da li vam je poznato da... Znam, samo da odgovorim. Znam da je Pelemiš bio komandant 10. diverzanskog voda koji je ubio najmanje 1000 muslimana. Odreda, gospođo, pošto se ne... Odreda, ne voda. Ovo su sve dela, krivična dela. Ovo ćemo da podnesemo krivičnu prijavu. Ali molim vas, ovo nije... I za ovo da je su pljačkaška grupa na Kosovu. Si pričaš priču, to ovo su dela. Ne može ona ovako da priča. Ili nastavljamo dalje? Ili imamo... Još 5 minuta imamo. Kako još 5 minuta? Ne, do pauze. Vi tvrdite, gospođo, tvrdite da su tela Rahman i Drizija i Handija Nezirija nađena na Kosovu. Da li vi tvrdite da su dva tela... Da li vi tvrdite da su ta tela nađena na Kosovu? Tako je. Da li vam je poznato gde je posle 20. septembra, kad su ta tela nađena na Kosovu, gde se našlo telo Neziri Hamdije? Neziri Hamdije je nađeno, evo moram da pogledam svesku, nađeno je Hamdi Neziri, nađeno je u selu Junik, kod Dečana. U Juniku. Kada? Kog datuma? Nađeno je, pa ne znam kad je nađeno, ali je identifikovano 10.2.2007. Što znači, znate, tad je izvršena identifikacija DNK analizu, možda bude nađeno. A vi ste 24. oktobra znali da je on ubijen i nestao? Pa je 4. oktobra, 2000. godine ste znali. 2007. su utvrdili. A vi ste 24. oktobra znali da je taj čovek ubijen i nestao. Samo mi to objasnite, tu razliku ne mogu da razumijem. Samo kažem, porodica valjda zna, ako nema člana porodice, prijavljuje, traži.
Od 15. juna porodice traži. I zna se da je ubijen. Mene sude 7 godina, ne znaju šta je sa čovekom. Šta mislite, šta je sa čovekom čiji su posmrtni ostaci nađu? Ja vas pitam, da li 7 godina treba da postoji proces gde se ne zna da je taj čovek ubijen? Može onog momenta kad se sazna da bude pokrenut postupak protiv nas? Koliko se ja razumijem? On je u svim relevantnim dokumentima u evidenciji Međunarodnog crvenog krsta od 15. juna 1999. Evidentiran kao nestalo lice poslednji put viđeno u Juniku. Da li vam je poznato gde je posle nađen Neziri Hamdija? Neziri Hamdija, rekla sam vam da je nađen u selu Junik. Pitam vas, da li vam je poznato gde je posle još jedan put nađen? Presekli ga na pola pa ga donali na jedno drugo mesto. Nego pitam vas, da li znate gde je još jedan put nađen Neziri Hamdija? To što vi sad pričate, to... Evo sudskog dokumenta od vašeg veštaka koji kaže da je nađen na Batajnici. U mom predmetu stoji, evo gospođo. Da je pola tela. Ne pola tela, nego da je nađe, nije to pola tela, ja se šalim gospođo. Pa ne postoje da se nađu na 5 različitih mesta delovi kostiju, pa se onda to spaje. Možda je obdukcija bila rađena pre toga 2000. godine, kako vi tvrdite. A vi ste učestvovali u iskopavanju toga kad je tu bio Neziri Hamdija, gospođo. Pa ja zbilja ne učestvujem u iskopavanju. Ne, bili ste prisutni kad su iskopavali. Ne, nisam ja bili su... Ne, nisam mislio vi... Ne mislim na vas. No, ali predstavnici fonda, da, ovde vam piše da je date of death pre 13.9.2000. godine, ovde vam piše... Nađen u Batajnici. Nađen u Batajnici, gospođo. Ne piše nigde, čekaj, yes, section from Batajnica. Kako sad vi tvrdite da je dole iskopano ono u Batajnici? Jesu mogli da ga iskopavaju i dole i u Batajnici? Samo mi to recite. Pa moguće ako su, kažem da ima slučajeva da su nađene kosti nekoga na različitim mestima, ali ne verujem da je sa njim. Nemam ovde... Dajte mi samo da vam pokažem još neke dokumente koje su jako bitne, gospođo. Ovde... Znači, na osnovu dokumenta potvrde o smrti je zapisano, i to postoji u bazi podataka Fonda za humanitarno pravo, da je Hamdi Neziraj, da je identifikovan 10.2.2007. da je telo nađeno u Juniku. Crveni krst tvrdi da je identifikovan 11. novembra 2006. godine. Neko laže, gospođo, ne ja. Ne, ja vam pričam šta Crveni krst piše ovde u našim dokumentima. To je Fond isto dostavljao. Moj advokat Jugoslav Tintor vam je sve to poslao. 2007. godine. Ja. I isto za Jan Tofaja. 2007. godine. Jeste, tako je, Tintor jeste poslao. I vi niste me saslušali nikada, čujete šta je bilo sa Jan Tofajom za trafik organa. Mojte, molim se, dosta sam čula o vama i dosta znam. I trebate. Da li vam je poznato šta je bio Idrizi Rahman? Da li je bio vojnik, civil? Rekla sam vam da je, šta je bilo sad... Pa pitan da li je bio vojnik ili civil? Ja, porodica... Mislim da je odgovorila da je rekla da je bio seljak, ako se ja sećam. Tako čak rekla i da je seljak bio. Seljak bio da je... Znači nije bio vojno lice? Nije niti bio u uniformi. E sad, to je pitanje... Nije bio u uniformi? Ne, nije bio u uniformi. Sad ću vam pročitati opet da je bio u uniformi. Evo, ovi svedoci kažu da je bio u uniformi. Ne kažu oni da je bio u uniformi. Oni samo kažu da se prilikom ispitivanja... Oni ga zovu Rahman, a u dokumentima se pojavljuje kao Rahman. Da je on uporno govorio da nije imao pušku, a da je njima rekao da je imao pušku. Hoćete da kažete da pasoš koji ste doneli i ime koje sad kažete da se zove, da je to isto lice? To vi tvrdite. A ne sudska dokumenta, ne pasoš i ostalo. Znači, vi ste nam sklonili pasoš i vi sad na časnu reč tvrdite ovde da čovek koji je rođen u različitim datumima, koji različito godište se prikazuje, vi tvrdite da se radi o tom čoveku. A ne znate da je Neziri Hamdija nađen na Batajnici. A vršili ste iskopavanje, gospođo. Mislim, prisustvo. Valjda, vi vrlo dobro znate i šta ste uradili i koje ste naredbe. Ne možete tako da, molim vas, svedok, ne možete tako da govorite, da se obraćate tako okrivljeno. Slušajte me samo sada. U ovom trenutku pravimo pauzu, ali hteo bih da saslušam, da pitam iz prisutne, imajući vidu da dosta i traje. Hoćete li, a čuo sam da i svedoku ima neke obaveze, hoćete li da danas nastavimo s pauzom? Moram danas da nastavimo, gospodin sudija.
Ja stvarno, meni je previše, ja imam obaveza. Ili da odložimo za onaj dan koji ste rekli. Mi 18 godina imamo obaveza. Sad ću sad vas pitam, jel ne možete završiti obaveze za sat vremena? Ne mogu, pa ne se vratite. Ništa, nas jednako čeka viđenje 20. kog smo rekli, 8. oktobra. 28. novembra, je li? Oktobra. Oktobra. Gospodin, nek dođete, znači, vidit ćemo se slažete. Ja imam sad, odmah da kažem, imam... Da nastavimo ovo. Hoćemo, a pošto nećemo, pošto ćemo imati pauzu, ajmo od, dobro, da nastavimo do jedan. Ali ima još do jedan ćemo da završimo. Da ima? U jedan završimo, ali u jedan moramo da završimo. Ali 28. ispitujemo... Na, nastavljamo, ja ako ne budemo završili, da. Izvolite. Nastavimo dalje. Nastavimo. 28. oktobar u 10. Da li razumete albanski jezik, gospođo Nataša? Ne. Ne poznajete uopšte? Ja ga razumem, ali pomoću. Na strani 30, na strani 30 kroz 14... Na strani 115 kod 21 kod Rahmana, kod Rahmana i Drizija piše: opština gdje je telo nađeno uzrok smrti napomena na albanskom jeziku. Ne postoji kako je čovjek stradao ni šta je stradalo, ni na koji način. Nismo dobili nikakav dokument od te vaše komisije, kako vi tvrdite da ste našli i pokušali da nam pomognete vezano za njihovo ubistvo. Da li imate vi ikakva saznanja o njihovim obdukcijama? I ako imate, da li možda pomognete sudu da dobijemo te obdukcije? Ja ponovo upućujem da postoje institucije ovi na Kosovu, sud treba da se obrati. Obratio se sud, a ne šalju. Ne, obratio se, evo. Evo imamo, ali sve to... Kome se obratio? Sudu UNMIK-u. Obratio se u Ujedinjenim nacijama, privremena služba Ujedinjenih nacija, administrativna misija na Kosovu. UNMIK, njima se obratio. I dali su mi lažna dokumenta. Postoji neki odgovor nekoj gospođi Popović koja se obraćala, ne znam koja je ta. Jeste. Izvolite. Evo kakav pečat su mi dali. Pogledajte pečat koji su poslali. Zašto da ja gledam pečat? Šta meni? Pa hteo sam da vas pitam. Da li dokumenta koje UNMIK šalje, pošto vi imate iskustva, dugo se bavite ratnim zločinima, da li u vašem iskustvu ste videli zapisnik u ubistvu nekoga gdje je falsifikovan pečat i ništa ne vidite, vidite kopiju na kojoj ne može da se vidi pečat Ujedinjenih nacija? Hoćete da kažete da UNMIK falsifikuje? Nisam rekao UNMIK. Ja kažem, da li ste videli ovakav dokument da su... Pa molim vas, ne, uopšte neću to da radim, nemojte mu ulažiti to. Da. Ja vas ulačim u to. Da. Da li vam je poznato da sam ispitivao zatvorenika koji se zove Orlišta Naziv, civil iz Begovog Novog sela, opština Vučetrn, rođen 6.3.1956. godine u selu Cecilje, opština Vučetrn, iz Lozane. Taj zatvorenik je uhapšen na Košarama 15. aprila 1999. godine. 21. aprila sam ga ja ispitio u zatvoru. Ma ne znam uopšte koja je vaša pozicija. A koji je spisa samo pitanje za ovog svedoka? Rekao je, za vas, pošto je svedok rekao da ne zna ništa. Pitanje za vas je. Da li... Pokažite nam neku neku... Čekajte, prvo moram da dozvolim pitanje, pošto ne vidim logi, čekajte. Neko ko je bio ovlašćen da je neko... Petrušiću, da vas pitam samo, koji je smisao, pošto je svedok već rekao da ne zna ništa... Da je ovaj čovek doveo inženjera Nimonaja u vezu upravo otkrivanja satelitskih telefona, odnosno davanja lokacija, i da su na tim lokacijama se nalazile naše snage. A gde su se nalaze naše slage, pisalo je decidno. U krugu od 4 km ne nalazi se ni jedan Albanac. Možete slobodno gađati po ciljevima vojske i ciljevima civila Srba koliko god hoćete. Tačke su tačno 85-90%. Nimonaj iz tih razloga je imao mogućnosti da komunicira sa svima. I u telefonskom imeniku mom, gospodine sudija, ima preko 42 poziva gde je sve zvao da me uveže u satelitske telefone i da me poveže do doktora Vuljaja, gde su trebali 15. maja 172 devojke da odvedu. Mi smo upravo tu grupu i razbili, gde je bio Jan Tofaj i Idriz, a ne Idriz i Rahmon, kako ga oni zovu. Ja ne znam uopšte da li postoji taj čovek. Idriz je prezime. Nego kažem da li postoji. I kad smo to sve završili i dali nam sve to, upravo ovaj čovek koga spominjem, gospođi Nataši Kandić, je bio u direktnoj vezi sa dotičnim Nimonajom koji je tada
napravio da oba dve šiptarske kolone koje su bile pogođene tamo i gde je bilo preko 73 žrtva budu upravo kroz njegovu grupu nameštene da budu ubijene, da se namešti Srbima. Imam fizičke dokaze i ratni dnevnik od pukovnika Đurovića, pukovnika Grbovića, kapetana Savovića, Vukovića. Šest ljudi je bilo prisutno sa mnom kad smo radili ta ispitivanja. Znači šestoro oficira, najviših je bilo sa mnom prisutno kad smo vršili ispitivanja upravo tog čoveka. Pokažite nam to da jeste vi bili oblašteni. Što su vas oterali vojska sa Kosova? Opet, nemojte... Jesu ga. Moram da ubijem Miloševića. Hvala vas, branjač. Okrenuli kopka čvata za ubicu. Pauzu, odnosno za prekid suđenja, završavamo, znači za, sad je 5 do 1, nećemo više, znači... Gospodin Nataša Kandić, želim vam postaviti pitanje, kada su vam ovog datuma i kada, po vašem sećanju, su vam familije nestali kako Nimonaja, Luana Lošaja, odnosno Idrizija, Inezirija, javili da su njihova deca nestala i kako ste vi to saznali, po vašem sećanju samo? Najkraće što možete. Za neke smo... Ja sam bila u kontaktu sa njima 2000. godine, što ne znači da je tada i prijavljeno, pošto Fond za humanitarno pravo u to vreme imao kancelariju u Peći, u Prištini. Tako da je vrlo moguće da su porodice i prijavljivanjem saznala da su braća Nimona i Ljun, da su oni u pritvoru, u zatvoru u Srbiji na taj način. Znate li kad su pušteni iz zatvora, molim vas? Ja mislim da su pušteni, da je prvo Ljun pušten kao maloletnik, a onda su braća puštena nakon tri ili četiri meseca, bilo je organizovano suđenje, oni su oslobođeni. Tako je da su pušteni, samo recite mi kad su došli u zatvor i kad su pušteni. Ako su pušteni... U zatvor su došli sigurno 10. juna, kada je Srbija povlačila, ne samo povukla, povela sve pritvorenike, uhapšene, lišene slobode, zatvorenike, sve. To ste me pitali, znači 10. juna u redu. Konvojima kada su prebacivani zatvorenici. Izračunajte, molim vas, nisam vas pitao to sudi, ograničite svedoka da mi odgovore na pitanje. Molim vas, ne nisam pitao kako... Ja nisam ovde da onaj koji je optužen ovde viče na mene. Gospodine sudi, ja se izvinjam, ne viče na ljubu, samo nek mi odgovore na pitanje koje kaže. Od 10. juna izračunajte koliko su 3 do 4 meseca i kad su oni bili pušteni kućama. Neću da vi, ja se izvinjam. Ne možete tražiti sve dok je računa, rekli 3-4 meseca. 3-4 meseca. Da li to znači da su pušteni pre kraja 2000? Pa ne mogu tačno vam kažem, nije mi taj podatak relevantan. Ako su bili 3 do 4 meseca... Važno je, bitno je ono da sam ih ja upoznala nakon puštenja i zatvora, nakon oslobađanja, oni su sudski oslobođeni. Gospodine sudija, želim da pitam svedoka. U prošlom izlaganju ste rekli da su njihove familije vama javile da su oni nestali i da ste vi nakon toga njih pronašli. Da. Vi ste decidno... U zatvor. Ne, navodite. A oni su već bili na slobodi, vi ste ih videli na Kosovu. Kažite mi, da li ste... Ja molim vas, samo da se razumem. Kad ja govorim o tom prošlom vremenu, treba imati u vidu da Fond za humanitarno pravo ima kancelarije u Prištini, u Peći, znači da tamo postoji stav, da postoji tim advokata koji komunicira sa... Gospodine sudija, ne pitanje, to oduzima vreme namerno. Molim vas, prekinite svedoka, tražim samo deca... Opet on viče, ja nečno, ja hvala na ovaj način... Ovo se ne može smatrati vikanjem, nego glasno se govori da bi se snimalo. A ne, on ima poseban jedan ton. Dobro. Gospodine sudija, ograničite svedoka da mi odgovara na pitanje. Ne tražim da mi daje njena... Kako je glasilo pitanje, znači? Pitanje je glasilo kada i gde i na koji način su joj familije javile i da li su tada oštećeni bili na slobodi. Da li je oštećeni i familije videla zajedno? To me interesuje. Samo me interesuje da kaže da ili ne. Tada i tada sam ih videla. Molim, evo, da. Šta?
Tako, pitanje, on kaže, a da odgovorim sad, da. Da li je to bilo u 99. godini ili u 2000. godini? Da. Pošto tražite da vam odgovorim sad, da. Nemajte sad, znači, pitanje je bilo jasno, da li je bilo 1999. Ne, pitanje nije bilo, ili ne, da li ovo ili ovo? Ne, nemojte, znači, izvlačiti sad, znači, nećemo se u sudu igrati, nego ako je jasno pitanje, odgovorite na njega. Pa neka ponovi pitanje, ali pitanje bez alternativa. Da li ste oštećene videli 1990. godine ili 2000. godine? I kad ste videli familije nestalih? Braću Nimona i Ljona sam videla posle njihovog oslobađanja i zatvora. Da li ste ih videli na Kosovu ili u Srbiji? Na Kosovu, Dečani. Da li ste videli njihovog advokata Žarka Gajića i da li ste bili u kontaktu s njime? Ne. Nikada? Nikada. U redu. Prilikom viđenja sa njima, gde ste uzeli izjave, da li se sećate i ko je doveo njih do vas? Njihove porodice su, znači, prethodno bile prijavile. Znalo se kad sam ja došla u Peć, javili su advokatu Mustafu Radonjići, koji je tada bio u timu advokata Fonda za humanitarno pravo. Oni su bili zaposleni u tom trenutku i tada u Dečanima. Pozvali su, mi smo otišli u Dečane. Dobro. Da li možete da se izjasnite i da kažete čime su se bavili Nimonaj Mirsad, Nimonaj Sadik i Luan Lošaj? Ono što ja znam, Ljun je dečak. Kao maloletnik je oslobođen. Koliko godina ima? Pa znam da je maloletnik, kao maloletnik je oslobođen. Nekoliko godina ima, da li znate? Kaže maloletnik, ne znam koliko je bio, je maloletan. Što se tiče braće, jedan je ekonomista, drugi ima srednju školu, oni su obavljali poslove u nekim privatnim firmama, znam da je Sadik mlađi brat obavljao razne privatne, ponekad i fizičke poslove, ili su porodični ljudi. Da li je Nimonaj učestvovao sa Organizacijom Saveta bezbednosti Evrope, da li je radio kod njih 1998. godine? Po vašim saznanjima? Ne, to ne znam. Hvala. Da li su ljudi maloletne dobi učestvovali u oruženim informacijama UČK na Kosovu? Da li vam je to poznato? I koliko njih je poginulo za vreme rata? Vrlo moguće da je učestvovalo, ne znam, nemam taj podatak, koliko je njih maloletnih poginulo. Da li vam je poznato da je Neziri Hamdija 8.5.1999. godine se nalazi u Peći sa svojom familijom i da su prešli u Kuks na granici i da mu je uzeta lična karta. Hamdi Neziri je osoba koja ima mentalnih problema u komunikaciji. Gospođo, pitao sam vas samo da li vam je poznat taj podatak, nemojte dalje da idete, molim vas. Pitam vas da li vam je poznat podatak da su 8. maja 1999. godine prošli granicu Srbije i Crne Gore prema Albaniji. Ja znam da Hamdi Neziri nije prošao nikakvu granicu. Dobro, hvala vam. Da li znate da je 10. maja 1999. godine viđen u Kuksu? Ja znam da Hamdi Neziri nije prošao granicu, nije bio u Albaniji. Ja vas pitam da... Znači, recite mi samo da ne znate i to je to, gospođo. Ne, ja kažem da nije bio. Da li vam je poznato kada, gde i kada ste vi podatke o nestalima, ubijenim ili oštećenima sa Kosova predali javnom tužiocu Nebojši Marašu? Pitanje je neprecizno, znate. Da li se sećate da... Pravo raspolaže podacima o 13.500 onih koji su izgubili život. Gospodin, pitao vas kada ste videli javnog tužioca Nebojšu Maraša, pustite čime vi raspolažete. Molim vas, nemojte tako se obraćati, znači... Prvo, znači, da li se sećate kada ste bili u kontaktu sa bivšim zamjenikom tužioca koji vodio predmet? Samo to je pitanje. Sećate se, ne sećate se? Pa, možda krajem 99. možda
početkom 2000-te, ali sigurno 2000-te godine. Nastavite. Da li je to bilo u početku ili kasnije? To sam rekla. Da li se sećate kad vam je javni, zamenik javnog tužioca pokazao dokumenta o NN vojniku koji je navodno video kako smo mi maltretirali, tukli, otimali, uzimali, ubijali, silovali i tako dalje, koji je tada javnom tužiocu dao izjavu? Nikada on meni nije pokazao podatke nikakve. On vam je to ispričao? Ne, on meni pokazao podatke. Pitam, da li vam je ispričao? Ne, nikada mi nije pokazao podatke, ali mi je rekao da će izjavu mladića, da misli da nije vreme da mladić dođe pred sud da svedoči, da je veoma uplašen i da bi mogao da ima posledice i da ne misli da je dobro da on svedoči, da će izdvojiti. Gde i kada vam je gospodin zamenik javnog tužioca Nebojša Maraš to rekao? Da li ste bili u službenim prostorijama? U službenim prostorijama. Gde? Pa ne mogu da se setim gde. Verovatno u Palati pravde. Koliko puta ste bili kod javnog tužioca? Ne mogu da se setim. Da li ste više puta jednom? Sigurno više od jednog puta. A na osnovu čega vas je primio javni tužilac? Na osnovu toga što smo kao Fond za humanitarno pravo poslali jedan dopis u kojem smo rekli da raspolažemo podacima i da imamo mogućnosti istraživači, kancelarije su na Kosovu, da dođemo do podataka o žrtvama. Zašto niste predali to policiji? Ja uopšte ne komuniciram s policijom, sa sudskim organima. Tako, znači vi direktno komunicirate sa sudskim organima, sudijom? Pa službeni po proceduri koja postoji. Znači, samo, vi... samo jedan primjer da tužilaštvo nije sudski organ. Pa dobro, dobro. Ovaj, vi tvrdite da je zamjenik javnog tužioca Nebojša Maraš bio sudski organ se, kome vi možete da date dokumenta i da razgovarate o slučaju ljudi koji se terete za najteža krivična dela za koju mogu da dobiju smrtnu kaznu. Nebojša Maraš je bio javni tužilac koji po svojoj funkciji on procesuira, podiže optužnicu na osnovu dokaza koje pribavi, dobije iz raznih izvora, ne znam, možda i od policije ili od drugih, iz drugih izvora i kad oceni da ima dovoljno dokaza, on je ta institucija, podiže optužnicu. Recite mi, molim vas, da li ste se sretali sa sudijom Zoranom Savićem? Ne, ne znam tog sudija. Da li ste bili u kancelariji Gorana Petronijevića? Ne, nikada, kod te osobe nikada ne bih ni otišao. Da li je advokat Minić vas vodi u kancelariji gde je sedeo Zoran Savić, Dragoljub Đorđević sudija, znači sve sudije... Ja ne znam da li se sudio Dragoljub Đorđević. Goran Petronijević, Zoran Savić, Dragoljub Đorđević, Nebojša Maraš i Andrija Milutinović, tada kada ste razgovarali o ovom krivičnom delu. I to je bilo u Palati pravde 2000. godine, 20. oktobra 2000. godine, na prvom spratu kancelarija pravo. Ne, ne vidim prvo zašto... Pitala sam da li ste bili ili ne. Ne, što mi se ne sećam, znam da sam videla jednom prilikom Andriju Milutinovića, ali tu grupu, ta imena su mi nepoznata, uopšte ih se ne sećam. Ne sećate se da je bila grupa petoro, šestoro ljudi sa vama? Uopšte ne znam ko je, ni Savić, ni ta imena, ni sudija Dragoljubić, Orčević, nemam pojma. Da li je tačno da su Nivona i Mirsad Sadik, Mirsad i Luan Lošaj dali izjave vojnoj policiji, odnosno sudu, vojnom sudu, da su bili pripadnici UČK i da su vršili borbene akcije na teritoriji Kosova? Braća su mi tokom davanja izjave rekli da su oni prilikom ispitivanja u toj šupi gde ste ih vidržali, odgovorili da kažu da su oni imali oružje i da su bili pripadnici UČK, smatrajući da će na taj način izbeći batine. Da li mislite da su tada lagali ili pričali istinu? Pa, sasvim sam uvereno da su lagali, to je njihova bila strategija. A onda su rekli da su predlagali to i Rahmanu, da kažu, da on nije ni hteo. Kažite mi, molim vas, koja je vaša stručnost da utvrdite da li ti ljudi lažu ili ne? Pa na osnovu iskustva.
Na osnovu iskustva. Da. Vi na osnovu iskustva tvrdite da tri lica koja su bila u zatvoru i dali istu izjavu istražnim organima Vojske Jugoslavije, gde je učestvovalo šest oficira, najvišeg ranga, vi tvrdite da svi mi lažemo. Ja ne znam kakav ste vi oficir, pošto je Fond za humanitarno pravo 2014. godine na osnovu zakona o pristupu informacijama od javnog značaja dobio odgovor Ministarstva pravde da osobe imenom Petrušić, Pelemiš i ostali iz grupe nisu bili pripadnici vojske Jugoslavije i da Ministarstvo odbrane nema podatke o njima. Vidite, slagali su vas, ja ću vam malo kasnije pokazati. Molim vas, nemojte u mom prisustvu da institucije lažu. Tako je, hvala vam, imate pravo, ja smatram da institucije... Znači, u ovom slučaju, oko Nimone institucije lažu, a u slučaju kad vama nešto daju, onda institucije ne lažu. Samo mi tu komparaciju onda napravite. Znači, sve institucije koje su ispitivale ovu trojicu zatvorenika su lagale na Kosovu, a vi sad tvrdite da institucije ne lažu. Samo jednu stvar moram ja da... Ja samo ne znam ne, ne vidim kuda vodova pitanja. Znate? U redu, slažem. Da se ne... ne pitan, u redu je. Da se vratimo na prednice. Samo uzem naočare, molim vas. Hvala. Da li vam je poznato, da li vam je poznato da je Ivanović Slobodan Milovan, rođen 13. jula 1973. godine u Peći, mobilisan u vojnom odsjeku Peći i raspoređen u 177. vojnom teritorijalnom odredu, izgubio život 9. maja 1999. godine u borbi protiv šiptarskih terorista u rejonu sela Crnobreg, opština Dečane. Ovaj dečko koga imam ovde je ubijen upravo od trojice lica koja su uhapšena i njih je uhapsila vojska. Sadik Nimonaja, Mirsad Nimonaja i Luan Lošaja, oni su podržavali kolonu, iz kolone istrčali i dečku pucali u leđa. Mogu da vam dam sliku ako želite da vidite. Ja sigurno to ime imamo u bazi Fonda za humanitarno pravo, sigurno, sasvim sam ubeđena, ali naravno ono što vi kažete, ja vama ne mogu da poverujem zato što ste optuženi za teško krivično delo na tome. Ja kažem da su organi bezbednosti 125. motorizovane brigade izvršili uviđaj i upravo povodom toga su ova lica priveli. Ali to je vaša neka izjava, ja ne znam, to ne postoji tako nešto izveštaj institucije o kojoj govorite. Vi ne znam. Imala sam prilike na sudu da vidim deo dnevnika 177. vojno-teritorijalnog odreda, nije bilo reči o tome. Imam Kosovo, dosije Kim je dostupan javno, nema takvi podatak o tome što vi govorite. Nema takvi podatak. Dobro, da pođemo redu. Izjavu Nimona i Mirsada koja se nalazi u glavnom pretresu, strana 145/39. Uhapšen sam 5. maja 1999. godine u dvorištu moje kuće u selu Prekoluk. Sa mnom su bili moj brat Sadik i dečak Luan Lošaj. Luan Lošaj je tada imao 16,5 godina, samo da vas posetim. Naše porodice su bile u Albaniji. Mi smo stalno menjali mesto boravka i tog dana smo se zatekli u mojoj kući, oko 10 sati. Išla su dvojica pripadnika Vojske Jugoslavije koji su bile u obilasku terena. Tog dana, u 9.59 časova je ubijen ovaj vojnik. U 9.59 imate izveštaj Vojske Jugoslavije. Ivović Milovan od oca Slobodana je ubijen u tom mestu. Zato su i privedeni, niko ih ne bi dirao. Odveli su nas u vojnu bazu u Izrinić. Čini mi se da su to bila smeštena vojska iz Novog Sada. Ne znam kako su paramilitarci saznali da smo uhapšeni. Ja sad ne razumem, pa vas pitam. Kako su oni znali da postoje neki paramilitarci, hapsi ih vojska i vodi ih u zatvor Izrinić? Kažite mi, kako oni znaju da postoje paramilitarci? Mislim da to nije pitanje za ovog svedoka. U redu, hvala. U redu. Ne znam kako su paramilitarci saznali smo uhapšeni. Uglavnom, oko 11 sati pojavila se dvojica, autom su došli i tražili su dvojnika da nas predaju njima. Bili su u civilnom modelu, počeli su da se svađaju s vojnicima, jer oni nisu hteli da nas predaju. Video sam kako su hodali nekih 50-60 metara i svađali se. Odustali su i otišli. Nas je vojska povela u Dečane, zaustavili su automobil u centru kod bivše benzinske pumpe Beopetrol. Pričao nam je jedno uniformisano lice sa pumpe
koje se zvalo Slavko Laban iz Papreća i pokazujući prstom na mene govorio da sam ubio 20 Srba u selu Ratišu. Dalje mi je poznato da je Nimona i Sadik i Nimona i Mirsad sa Umanom Lošojem učestvovao u zasedi u ubistvu policajaca u selu Ratiš. Moje čvrsto uverenje da oni nisu učestvovali ni u kakvim zasadama, ali su seljaci koji su se skrivali u šumama. Hvala vam, gospođa. Opet moram da pitam prvokrenog, čemu vodimo pitanje vezano za predmet našeg krivičnog... Vidjet ćete, gospodine, predmet krivičnog... Dela. Vidjet ćete, postaću vam, kad budem ovo pročitao, pitanje postavio, razumećete. Zato što, ja se izvinjam, samo da vam pojasnim, zato što lica koja leže u Batajnici su vezana za mene, znači ta lica su dovežena mnogo kasnije nego 99. godine. I ovi ljudi koji su sad u narednom nastavku ćete vidjeti... Nastavite. Dok je on to govorio, prošao je major, za koga smo kasnije čuli da je Frenkijev major. Da li možda mi kažete šta znači Frenkijev major? Da li znate taj termin šta znači? Čuo sam mnogo puta na Kosovu reč, izraz, pojam Frenkijevci. Odnosilo se na pripadnike jedinice za specijalne operacije i odnosilo se na Frenkija Stamatovića. Da li možda mi kažete, Frenki Stamatović ili Simatović, kako god hoćete, kome je on pripadao i šta je bio? Molim se uopšte, mislim, ono što ja znam da je prvostepenom presudom oslobođen, da je sad žalbeni postupak i da... Ne, samo prekinem, mislim da je pitanje bilo da li je vojna ili civil, ili policijska formacija, ste to pitali? Tako je, to sam. Da li je pripadao Ministarstvo unutrašnjih poslova ili vojnim formacijama? Pa iskreno, u to vreme državna bezbednost je bila ta služba koja je napravila tu jedinicu. Ne znam da li je bila potpuno izvan, isključivo pod kontrolom službe državne bezbednosti. Da li vam je poznato da je služba državne bezbednosti pripadala Ministarstvu unutrašnjih poslova i da je to samo jedan njen deo bio? Da li vam je to poznato? Pa ono što mi je poznato, prateći suđenja u Hagu, odgovore i bivšeg načelnika i komandanata jedinice, to je da je služba državne bezbednosti delovala potpuno nezavisno. Dobro. Zastao je rekao, ko, je li ovaj ubio 20 Srba? Pričamo o meni. Pustite ga, ja ću se pobrinuti o njemu. To je rekao i nastavio je dalje. Ja sam otišao. Posle toga redovni vojnici koji su nas doveli u Dečane, vezali su nam ruke, povezali oči, poveli nekuda. Doveli su nas u neku prostoriju, vezali su nam ruke iza leđa i preko poveza, navukli su nam džakove na glavu i tako nas držali 7-8 sati uveče. Sve vreme su ulazili razni i tukli su nas nogama, rukama i palicama. Da li možda mi kažete? Znači, ja sam došao, video i prošao. Posle toga redovni vojnici koji su nas doveli u Dečane, vezali su nam ruke, povezali oči, poveli u neku, doveli su nas u neku prostoriju. Kakve to veze ima sa nama? Sa ovde optuženima, recite mi, molim vas, i zašto oštećeni ne gone ljude koji su ovo činili prema njima? Zato što dalje braća Nimona ih kažu i dečak, da ste posle 2 ili 3 dana došao je taj major Frenki koga su videli i sa njim njegova grupa. Tako da je ispitivanje teklo od strane tog majora koga oni opisuju onako kako izgleda optuženi i znači ta grupa, a sa njima su dolazili i vojni policajci. Tako je, ako su dolazili vojni policajci sa tom grupom, jer to bila legitimna grupa ili su bili, kako vi kažete, neka, nazovite, paravojna grupa. Šta smo, ako ih je redovna vojska odvela u zatvor, da li je to bila vojska? Da li su to bile regularne jedinice, to vas pitam. Da li su ih regularne jedinice uhapsile? Samo me to interesuje. Ja znam ono što su oni rekli, da su vojnici, pripadnici regularne vojske, da su ih zatvorili u taj improvizovani zatvor. Zašto vi onda kapetana Savovića, komandanta Živanovića, niste pitali... I ne tužite ih zato što su mi dozvolili da to uradim, ako je to tačno što vi pričate. Iako je regularna vojska stavljala njima džakove na glavu, tukla ih, bila, maltretirala, zašto vi lica koja su najodgovorniji u ovom slučaju ne pozovete da sede ovde sa mnom? Zato što nisam došao do podataka niti da su kapetan Savović, niti Živanović, da su oni
davali naredbe o tome da se dvojica izvedu, da se ostave Zavojka, da su posečeni, teško ranjeni, da nisu oni koji su znači, zahtevali novac da se dopremi kako za, kao otkup. Stići ćemo dotle, gospođo, evo, idemo dotle. Znači, vi tvrdite da ovde nema tehničke odgovornosti komandanata, odnosno komandanta brigade, komandanta bezbednosti brigade i tako dalje. Hvala. Mislim, ne. Ja kažem da... Nemate vi... Ja sam precizno rekla šta oni nisu radili, a ako me pitate za odgovornost, mislim da postoji odgovornost, to je naš Haški tribunal, pa je veliki broj generala... Sve vreme su ulazili razni, tukli su nas nogama, rukama i palicama. Tukli ih palicama i oni nemaju povrede. Da li su oni vama dali bilo kakva dokumenta gde su, ako smo ih tukli palicama? Da li smo mi njih povredili da oni imaju ozbiljne povrede na telu, glavi, rukama ili bilo čemu, gospođo? Samo mi to recite, da li ti ljudi ima bilo ko od ove trojice, ima bilo kakvu povredu koja je nanesena tupim predmetom i da su oni imali prelome povrede koje danas mogu da dokumentuju? Ono što ja znam da... Da li imate dokumenti, nemaće ništa više. A kakva dokumenta? Hvala. U to vreme svako je bio slobodan da Albance, Batina... Znači, hoćete da kažete da smo... Lekarskih izveštaja nije bilo. Hoćete da kažete da mi Srbi smo svakog Albanca, Batina, ali ubijali i uništavali? Ja kažem pripadnici vojske i policije. Znalo se, svako je bio slobodan da može da... Znači, tvrdite da vojska i policija... Savezna Republika Jugoslavije, je mogla kad god je htela, gde god je htela i na koji god je način htela da batina, tuče i ubije Albance. Ja ne kažem svaki pripadnik vojske, ali bilo je u velikom broju oni koji su to radili i to je dokazano, postoje dokazi pred Haškim tribunalom. Znači... Zato su i osuđeni generali koji su rukovodili korpusima, brigadama, bataljonima. A za ovaj slučaj ne želite da ih umešate, šteta. Kad su mi skinuli povez i džak, video sam novo lice u prostoriji. To je bio Rahman Idrizi, imao je 21 godinu, iz sela Dobraš. Recite mi, molim vas, da li Rahman Idrizi ima 21 godinu? Pa mislim da je, da li 72. godište, ali nisam sigurno. Hvala vam. Bio je sav u modricama i otečen. Videle su mu se samo oči. Da li vam je poznato da je Rahman Idrizi i Jan Tofaj, da su 2. maja 1999. godine kod Junika u borbenim dejstvima uhapšeni od strane jedinice Ljubinka Đurkovića, komadanta korpusa na Košarama, njegov kapetan Ivan Brkove, daću vam njegova imena, i da sam od njih dobio te zatvorenike. Jedan je odvežen u bolnicu u Peć, u sobu 115, na prvom spratu sa leve strane i bio ranjen u koleno, sa desne strane, a drugi je bio predat vojici da sam ga ja preuzeo tek 8. ili 9. maja 1999. godine. Da li su vam poznati ti podaci? Samo da i ne, ništa više. Pa tako kako i kažete, ne, poznati su mi podaci o tome otkuda Rahman Idrizi na tom mestu, Jan Tofa i šta se dogodilo o njima. To znam na osnovu priče Rahmana braći Nimonoj. Da li su braća Nimonoj ikad pomenula Jan Tofe? Jeste, pomenuli su mi, rekli su mi da su na benzinskoj stanici bili dovedeni Rahman i Jan Tofe, da je Jan Tofe bio u veoma teškom stanju. Gospođo, čitam vam ponovo, kad su mi skinuli povez, vi sad tvrdite da su Idrizi, Rahman i Jan Tofaj bili na benzinskoj stanici. Ja vam čitam još jedan put. Kad su mi skinuli povez i džak, video sam novo lice u prostoriji. Kako su mogli Idrizi, Rahman i Jan Tofaj da budu na benzinskoj stanici, a da ovi dolaze u prostoriju, da ih vode i da oni opet ih vide u prostoriji, prvi put ih vide u prostoriji. Vi tvrdite da su ih videli na benzinskoj stanici. A oni tvrde da su ih videli u prostoriji. Molim vas, tu nelogičnost mi samo objasnite. To je izjava u kojoj nedostaju brojni podaci. Ako ste primetili, tu nema ni toga da su oni bili suđeni, da su oslobođeni na osnovu sudske presude. Ima dosta podataka o tome koji nedostaje, zato što je uzeta izjava. Hvala. U tokom razgovora... Samo nekada završite. I ovaj podatak.
Među vojnicima koji su nas čuvali, znam jednog rezervistu iz Leposavića, koji je pre rata prevozio drva za humanitarnu organizaciju Majka Tereza u Dečanu. On je od nekog Albanca iznajmljivao kamionu i njima dovozio drva, zvali su ga Cica. Znači, radilo se o regularnoj vojsci koji ih je čuvala. Da li možemo to da konstatujemo? Da li možemo da konstatujemo da ih je regularna vojska čuvala u zatvoru? Pa moj utisak je da ih je čuvala regularna vojska, ali da je bilo slobodno da svako uđe u taj pritvor i da ste ta vaša grupa dolazila, tukla ih i na kraju bilo je tu i ranjavanja batinama. Evo čitam, stićemo do te. 3-4 dana su nas batinali. Kad su nam davali hranu, skinuli bi na vreće sa glave i maramu s očiju. Dva puta dnevno su nam davali hranu. Brat Luan i ja smo se dogovorili da priznamo da smo imali oružje i da su nas pripadnici OVK naterali da se naoružamo. Oni su napisali izjavu, gospođo. Ta izjava, ja imam ratni dnevnik, ja ću ga dostaviti sudu, ima ga i 125. motorizovana brigada, ima i kontraobaveštena služba Prištinskog korpusa, gde su na 20 stranica decidno ispričali šta su radili, kako, u kojim akcijama. I oni su nama objasnili kako da dođemo do svih komunikacija satelitskih telefona. Pa dobro, molim vas, kad bude postojao taj dokument, ima smisla sada... Ja samo pitam, da li vi verujete da kad smo ih ispitivali, da smo ih regularno ispitivali? Samo me to interesuje. Da li verujete da smo te ljude na najregularniji način ispitivali? To vas pitam. Pa molim vas, ja se pozivam na dokument Ministarstva odbrane koji kaže da vi niste bili pripadnik vojske, da, znači vaša grupa, da nema nijedan podatak o tome da ste vi pozvani u nekoj regularnoj proceduri, prema tome ne mogu da kažem da ste ih vi na zakonit način ispitivali kada institucija vojna kaže da vi niste bili pripadni vojski. Gospodine sudija, dozvoljavate da svedoku pokažem dokumenta? Vezano za to, ste bili pripadni vojski? Može. Da znate, saslušavane su i svedoci visoke vojne lice koje su izjašnjavali baš o ovoj problematici. Ne znam, mi imamo u fondu gospođo Nataša Kandić, znači komandant pukovnik Momir Stojanović. Pa uopšte, mislim, ne želim ništa da čujem, ja znam ko je Momir Stojanović i za mene on nije kredibilan. Sve se slažem, on je... Molim vas. Vojna tajna strogo poverljivo dozvola za kretanje i putovanje. Rezervni kapetan prve klase Petrušić Boždara Jugoslav. Vojna pošta 7357 Priština. Od 7. do 9.5. 99. godine Priština, Beograd i obratno. Automatska puška broj 50413 sa rapom borbeni ranac i pištolj CZ 61728. Naoružanje i municiju može da nosi sa sobom. Molim vas, dodajte gospođo. Ali moram sam sumišljati, ne vidim čemu ovo pitanje, pošto je to pitanje više za tužiloštvo i za sud nego što je za svedoka. Zbog kredibilnosti svedoka, svedok tvrdi da nisam bio vojno lice na Kosovu. Molim vas, gospodine sudija... Ja se ovo ne tvrdim, ja samo kažem šta, koji ovi dokumenti, šta u tom dokumentu kaže Ministarstvo odbrane Republike Srbije. Molim vas, nek dostavi taj dokument sudu. Dobro, dostavit ću. Evo, potvrdu. Hajdemo na pitanje o tom. Evo na pitanje. Da li znate da imam potvrdu da je vojni obaveznik Petrušić Boždara Jugoslav, taj broj, učestvovao u oružanim akcijama u sastavu vojne pošte u periodu 1.4.99. do 17.5.99. godine, Dragan Živanović. Evo, izvolite. Ne znam, ja samo znam da su oni takođe... Evo, molim vas, samo da li znate, ne znam, da su proterani sa Kosova. U redu. Potvrda kojom se potvrđuje da je rezervni poručnik Slobodan Orašan od oca Jovana u sastavu naše čete, 125. čete motorizovane brigade od 1.4.99. godine u kojoj je angažovan po zadacima organa bezbednosti i u sastavu iste ostaje do daljeg. Izvolite dokument. Gospodin Petrušić, ajmo na pitanje. Evo idemo na pitanje. Da li su vam poznate ove činjenice? Znam da su oni otišli sa Kosova tako što su prisilno proterane. Vojska Jugoslavije ih je proterao. Nije tačno, gospođo. Nas niko nije proterao. Mi smo službeno vraćeni za Beograd.
Znači, nije tačno. Nas niko nije proterao. Posle ću vam pročitati da vidite da mi nismo... Odgovor svedoka na pitanje, kako god bio, neće vam u redu, razrešiti ono što, uvek što je pitanje. Znači... U redu je. Trećeg dana došao je taj koga su zvali major Frenki i troje četvore iz vojne policije sa činovima. Ispitali su nas posebno. Da li vam je poznato, tih troje četvoro ljudi iz policije, vojne policije, su bili službena lica, između ostalog kapetan Savović? Ne znam, oni ne znaju. Oni su samo rekli vojna policija. Tako je, ali sa mnom je bio prisutan kapetan Savović. Ja, stvarno ne znam. Evo sad vam kažem, oni mogu i da ga opišu kako izgleda. Ono što vi kažete, za mene to... Ne, majori, vojni policajci, oni pričaju, ne ja. Ispitivali su nas... Ali oni ne kažu kapetan Savović, oni ne znaju. A ne znaju, da, ali znaju za mene da sam ja major Frenkel. U redu, u pravu ste, oni pričaju što misle da treba da pričaju ljudi. I vjerovatno su preživjeli traume i tako treba da pričaju. Ispitivali su nas gde ima na Kosovu satelitskih telefona i ko su nam komandanti. Ko nas je vodio tokom rata? Nas trojica smo priznali da smo imali oružje, dok Rahman nije priznao iako je uhvaćen sa automatskom pušom. Da li vam je poznato, vama, da su na Kosovu terorističke snage, odnosno ljudi koji su se bavili oruženom pobunom protiv nas, tada, koristili satelitske telefone kao komunikaciju da bi ubijali naše vojnike, odnosno druge ljude koji su branili zemlju, nalazili se oruženim snagama Savezne Republike Jugoslavije. Da li je to poznato? To što ste vi rekli, da li ja znam za satelitske telefone koji su pomagali u ubijanju ljudi? Nešto, tako je, tako ne... je, baš tako. Satelitski... Nešto, to je ne znam, možda razmislite malo o tome što govorim. Razmišljam ja, gospođo, zato što se savršeno dobro bavim time. Za vreme ratnog stanja, vojska Jugoslavije nije imala mogućnosti prisluškuje satelitske telefone. Stvarno ne znam. Znači, ne znate. Da li vam je poznato da je Limonaj Mirsad bio stručnjak za određivanje i lociranje satelitskih telefona i komunikaciju s njima? To je vaša konstatacija, vaš opis tih ljudi. Ja sam srela, pričala nekoliko puta, moj utisak je, čvrst utisak je, da je reč o, ali kažem, to su pako obrazovani ljudi, ali su živali na selu, radili u tom malom gradiću Dečun, da je jedan pristojan svet koji je se skrivao u šumama. Znači, to je jedan, i na razne mesta. Za vas to je pristojan svet koji se skriva u šumama. Navešću vam, komandanti operativnih zona OVK i mogućnost... No, mislim, besmisleno meni navodi kad ja to što o čemu vi govorite, to su vaše neke... I stvore smo što nemaju kuda vodova pitanja. Gospodin, vratimo se, ako im nešto ima na 125. motorizovanu vojnu policiju i ono sa licima od trenutka kad su u vojnu policiju. Gospodine, ispitivali su nas gde ima na Kosovu satelitskih telefona i ko su komandanti. U izjavi tih ljudi. Bilo kakav odgovor vezano za ovaj krivični postupak koji su komandanti neće nam uticati na utvrđivanje činjeničnog stanja koji se odnosi na ovo krivično delo. Pitam gospođu. Ne govorim da li eventualno što ste već u drugu krivičnu. Pitam gospođu, da li je videla izjavu Sadik Nimoneja, Mirsada Nimoneja i Vujana Lošeja od organa bezbednosti Savezne Republike Jugoslavije kad su davali, kad su bili pritvoreni i osuđeni? I da li zna koliko su bili osuđeni zatvora? Čekajte, oni su oslobođeni. Oni su abolirani. Od početka sve dogovori da su neslobođeni. Ne, zakon o amnestiji koji je donet kasnije, ne. Gospođo, da li znate, da li ste videli njihovu izjavu pred vojnim organima? Ništa vas drugo ne bi? Ne, ja ne sam za takvu izjavu. Znači, idemo reći. Nama je rekao da su ga uhvatili sa puškom, njega su više batirali nego nas. Prvo ispitivanje je trajalo oko jedan sat. Ispitivali su nas dva puta, narednog dana, ali bez vojne policije, samo Frenkijevci. Dok su nas ispitivali jedan od Frenkijevca, koga su zvali Geza, je rukom pokazao u mom pravcu da samo novac igra u glugu. Prstima je to pokazivo, rekao je da njega samo zanima novac i to se tiče njega, mogao sam da pobijem sve Srbe u Dečanu. Mogu da pobijem sve Srbe u Dečanu ako mi daju novac. Četvrtog ili petog dana vojska je dovela peto lice, od kojeg smo saznali da je Handi Nezir iz Trstenika. S njim mentalno nije bio u redu. Recite mi, molim vas, imate li ikakav dokument da Neziri Hamdija je bio bolesno lice? Da li familija posjeduje ikakav dokument da je to lice lečeno u psihijatrijskim ustanovama ili da je bilo bolesno? Porodica
kaže da je on, da je on imao, da je bio dobar, da je imao problema u komunikaciji, tako porodica opisuje. Pita vas, da li imate dokument, neki medicinski dokument, da li imate bilo šta što može gospođa da dokaže da to što pričaju ljudi je tačno, ništa vas drugo ne pita. Da li imate ikakav pravni dokument koji stoji, koji kaže da to je to? Nema tog dokumenta. Hvala vam, gospođo. Od redovnih vojnika sam čuo da su ovi koji su nas saslušavali, Frenkjevci, i da su opasni, ratovali su svodom u Bosni i u Hrvatskoj. Čuli smo da je jedan bio upravnik logora u Bosni. Živo me interesuje, jeste ovo vi čuli ili oni, da je neko bio upravnik u Bosni? Logora. Valjda čitate... Da li su ovo vaša saznanja ili njihova? Samo vas to pitam. To je njegov izjav, kaže. Hvala, hvala. Ja sam tražio da se vidim sa majorom. Stražari su mi to prenuli i on je došao. Odvezali su mi ruke i oči. Mario je krupan, sportski razvijan, obrijan do glave. Ima vrlo jak vrat, crne obave, crno lice i oko 50 godina. Da li vam je poznato koliko godina sam imao kad sam bio na Kosovu, gospođo? Molim se, ja se uopšte ne bavim niti vašim godinama, niti vašim da li ste ošišljeni do glave ili ne. Bitan mi je opis zbog identifikacije, ali sada ja računam vaše godine. Nikad u životu nisam bio ošišljen do glave, a na Kosovu sam imao 36. do 37. godine sam bio. Pa eto, njima ste izgledali stariji. Hvala, hvala. Baš lepo. Rekao sam, taj novac nisam u stanju... Ja moram da izađem, ja se izvinjam duboko, neću konstatovati da ja moram da izađem na minutu da ovako svedočenje se dokada koji se najviše kaže. Ništa se neče. Ja molim vas kao predsjednika veća i veće da bi dozvoli da na 5 minuta izađem napolje, jer način ovakvog svedočenja predstavlja uvredu prvo mene kao Srbina ovde, poistovićivanje mene sa svim zločinima dole i ovde takozvano favorizovanje, a što smo prošli put čuli da je OVK nije teroristička organizacija, to je njen stav, ali ovo danas kako se obraća i kako se obraća pred sudom, a vidim gospodine Bečiću da ni vi ne reagujete, ne znam da li strah od Fonda za humanitarno pravo ili od čega, ne znam, ja vas molim samo da mi dozvolite uporno 5 minuta. Moj Banjevac, zamenit će me kolega Cerović, u smislu odbrane i prisustva za Bogorašane, da bi smo ispunili procesno pravni taj deo. Ne, dozvoljavam da zbog ovoga napustite sudnicu. Jel da je nešto bilo, veće bi reagovalo, odnosno predsjednik veće bi reagovalo. Pa za ono što treba se reagovalo. Kad smo počeli po Momo Stojanovića. Znači, ja sam pažljivo čuo što je rekao Sredović. Ja znam što stoji iza toga. Jasno čuo. Vi što znate što stoji iza toga, to je možda nešto drugo. Ja sam pazio šta je rečeno. Ali šta po vama neka reč znači? Znači, nastavite dalje, ne dozvoljavam. U redu. Ne sjećam se da li je Majer došao sledeće večer ili dve večeri kasnije, ali ovog puta izveo me kolima zastavom 101 bez tablica i odveo u dekole. Putem im rekao mi da će mi brat i ja biti oslobodni, ćemo otići našim porodicama i ulicima. I u ulici. Da li vam je poznato da u izjavi Mirsad Nimonaja nam je odao sve ćelije UČK u Crnoj Gori? Ja o tome ništa ne znam. Hvala. Tom prilikom je ispričao da je sarađivao sa Albancima, da je ratovao u Bosni, da ga interesuje samo novac. Znači, citiram za mene. Ono vam je rekao da ako nekome kažem za novac, ubiće mene brata Valbonu i brata u Švajcarskoj, pa makar i posle 10 godina. Da li vam je poznato kako se zove njegova sestra Valbona? Ime, prezime, adrese i ostalo. Da li to može da dostavite sudu? Pa da, pitaću, mogu da dostavim. Da li je gospođa Valbona, odnosno njegova sestra, podnela krivičnu prijavu organima u zemlji gde je živjela kad je dala taj novac? Da li vam je to poznato? Molim vas, u to vreme je bio rat na Kosovu, ubijanja, strahovi, da je neko u tom trenutku podnosio krivičnu prijavu, to je... Njegova sestra živi u Švajcarskoj, gospođo. Ne živi na Kosovu, nema rata. Ona živi u Švajcarskoj. Neko je ucenjuje brata. Traži novac. Da li nije najprirodnije da ta gospođa prijavi organima Švajcarske države da je njen brat talac
i da Švajcarska država putem Crvenog krsta ili drugih mehanizama... To može biti pitanje za eventualno nekog svedoka iz... U redu... Da, ja mogu ako dozvoljavate da odgovorim. Da. A kako možete odgovoriti šta je u nečijoj glavi u nekom trenutku 99. godine? Ako dozvoljavate da kažem... Ne, dozvoljam, zato što ne dozvoljam ni pitanje, ne dozvoljam ni odgovor. Na Krajiševima... Znači, moram ipak da kažem da ipak, htio sam da vidim u kom pravcu ide vaše pitanje. Hoću da budu pitanja konkretna, a ne da svedok objašnjava šta je neki drugi svedok nekom saslušanja teo da kaže. Moram da prekinemo, to sam vidim dok ide i u kom pravcu, ali znači sad konkretno u vezi... Ne, evo, ide u vezi što... Na šta svedok može da se izjasni, a ne o nečijim razmišljanjima. Kažite mi, da li ste pitali braću Nimona i zašto njihova sestra nije podnala krivičnu prijavu u Švajcarskoj? Da li ste ih pitali ili niste? Ništa drugo mi ne treba. Ja samo znam da su oni imali veliki strah, da su rekli da, da ste im rekli da i posle 10 godina ako nekome nešto kažu da će biti ubijen. Strah sam videla i kod ovog mladića, redovnog vojnika, i on je rekao da se isto plaši za život, da ste vi rekli ako neko progovori da će biti ubijen. Taj mlađi vojnik je to i on isto čuo to. Vi tvrdite da taj mlađi vojnik je čuo tu priču. Ja kažem da je i mlađi vojnik rekao imao strašan strah. Da, odakle vam ta saznanja? Odakle vam ta saznanja? Odakle vam saznanja za mladog vojnika, molim vas? Što sam ja razgovarala sa njim? Sa vojnikom ste razgovarali? Pa rekla sam prošli put da je to vojnik. Ja sam pitao za podatke ako se će... Ne, gde ste razgovarali sa vojnikom? Ne, niste pitali gospodina, ona je rekla da je čula od Nebojše Maraša. Ako želite, pustit ću transkript. Ne. Ja sam vrlo jasno rekla da sam ja, gospodine sudija, transkriču... identifikovala tog vojnika, da sam ja razgovarala sa njim, da sam ga ja dovela, to sam ja rekla. Kod Nebojše Maraša? Kod javnog tužioca, da. Tako je, to niste rekli. Molim vas da kažete sudu ime i prezime tog vojnika. Ne, ne. Neće, u redu, hvala vam, znači ne možete da kažete ime. Kako ste ga našli? Na osnovu opisa i na osnovu raspitivanja, gde se mogu naći neki ljudi. Da li on vama dao izjavu? On mi je detaljno ispričao, detaljno ispričao i potvrdio ono što su govorili, ali sam kod mladića videla, on je bio spreman da svedoči, da pred sudom kaže, ali je rekao da ima strašan strah, da ste rekli da će biti ubijen svako ko progovori o tom zlostavljanju, izvođenju ove dvojice parama, da će biti ubijen. Imao je strah strašno. Da li znate da je to teško krivično delo prikrivanje ubistva, gospođo Nataša Kandić, što ste prikrili činjenicu da taj vojnik zna i da ste išli kod javnog tužioca to da mu kažete? Znači, vi, javni tužilac, ste znali za činjenicu da je dečko, taj vojnik, video... Kako... On nije video ubistvo, on je video povređene, teško, video je šta se događalo u toj šupi, u tom pritvoru. On je mogao da vidi kroz zidove šta se dešava unutra. Ne, on je bio taj koji je donosio hranu i često je bio dežur. Znači, on je donosio hranu. Da li on mogao da vidi kako i na koji način smo mi ispitivali ljude? To vas pitam. Da li je bio prisutan? On je video kako su izgledali ljudi. Da li je bio prisutan prilikom našeg ispitivanja tih ljudi? Ne znam. Hvala vam, gospođo. Idemo dalje. Brzo ću, gospodine sudije, neću dugo, ali veoma bitno. Na Krajiševima su imali urezane recke koje su označavale broj ubijenih. Molim vas, dajte mi formu, da li imate ideju vi kao čovek, na kojim Krajiševima i gde možemo recke da stavimo? Na kom Krajišu? To je opet pitanje za lice koje je dao taj iskaz. Dobro, u redu. Pitanje isto za onoga ko pravi kajšče, on zna tačno kako. Govorili su mi da imam veliku sreću i tako dalje, tu neću mnogo da vas zadržavam. Evo idem dalje. Evo idemo odmah, ovo je najzanimljiviji deo i više nećemo samo koranjavanja. A ne, možete da me pitate za Jan Topaj. Evo odmah, samo završim ovo što su pisali. Isto svedoka pominjem, da. Dobro. Ne preporučuje pitanje koje da se postavlja. Posle toga izveli su mu dvorište dekora i pokazali neke kese u kojima su nalazili neki leševi. Da li ste ih pitali da oni opišu put do fabrike dekora? Da li znate od centra Dečana do fabrike dekora, što ih niste pitali koliko je to udaljeno? Da li ste ih pitali koliko je udaljeno to mesto?
Pa ne, nisam ih pitala, Dečane je malo, to je malo mesto, to malo mesto. Ne može biti udaljeno jedno od drugo. Blizu 3,5 kilometra, gospođo. Otkrivali su leševe. Pitali su me da li mogu da prepoznam nekog. Ne. Na ispitivanju sa mnom su bili prisutni oficiri vojske Jugoslavije, gospođo. Ništa nisam radio bez njihovog znanja. To vi kažete. Tako je. Prikazivali su im fotografije nekih žena i devojaka u raznim pozama. Krenkijevcima. Rekli su mi da su ih izdvojili iz kolona koje su prolazile kroz Dečane. Pokazujući fotografije, rekli su, vidi kako slatke Albanke. Da li vi tvrdite da smo mi za vreme rata slikali ljude koji su u kolonima prolazili? Ali ti pitaj iz ovog svedoka. U redu, preskačem. Pa može. Ja ne, gotovo. Ne može. Sutra dan oko 10 sati došli su i uzeli Rahmana i Kanu. Ruke su im povezali jednom parom lisica. Major je rekao, imate sreću, dobili smo naređenje da vas odvedemo u bolnicu na lečenje. Dok je to govorio, major je namignuo meni i ja sam shvatio da ih vode na likvidaciju. Ja sam namignuo zatvoreniku. I... Opet, to nije pitanje za vas. A, dobro, uredno, preskačem. Samo da nađem, izvinjam se, samo da nađem gde sam ih mučio i streljao. Da li možda mi kažete, Stanko, Branko Vlačo, alias Geza, kako izgleda, da li su ga opisali? Pogovorili su, čini se da je srednje visine, da mu kosa nije crna, da, ne, govorili su o tome da nije, znači, visoko, da je srednje visine, to je bilo najbitnije što su rekli u opisu. A da li vam je poznato da Branko Vlačo ima 120 kg i da je visok 1,90 m? Ne znam koliko kilo. To opet nije pitanje za svedoka. Dobro, izvinjam se. Da li vam je poznato da je Stanko Savanović Geza bio montirani svedok u slučaju Pauk, tako je izjavio u novinama od 4.7.2003. godine u aferi Moldavke. Ne. Prvooptuženi Savanović juče zatražio izuzeće zamenika tužioca Nebojše Maraša, jer kako tvrdi, bio sa njim u igri u slučaju grupe Pauk, ali njegov zahtev je odbijen. Savanović tvrdi da je Maraš bio angažovan od strane DB-a u procesu protiv grupe Pauk i priznao da je on bio namešten svedok na suđenju Jugoslavu Petrušiću, Milovanu Pelamišu, Branku Vlači, Slobodanu Rašinu, Radetu Petroviću, koji su bili optuženi i tako dalje. Da li vam je ovo poznato? Ne. Pa da li ne mislite da vojnika koga ste vi doveli je bio slično nameštenje? Vojnika sam ja našla. Sve se slažem, ali ovdje je uopšte moguće da je neko namestio. Mi smo ovdje u jednoj fazi sada kada... Advokat Zradić Aleksandar. Mi smo u fazi gde svedok mora da odgovori na sva pitanja, on je svedok koji izuzet od bilo kakvog čuvanja. Odgovara na pitanje ko je ta osoba, taj vojnik koji je bio. Ona mora da odgovori na pitanje ime i prezime tog čoveka. U slučaju da ne želi da odgovori na to pitanje, a nema pravo da odbije to, ja onda predlažem da se ovaj svedok novčano kazni, kao što stoji u ZKP. Sadik Nimonaj tvrdi, nakon što su me vratili u Supu, došli su Majer i njegovi Frenkijevci, tražili su novac od Rahmana i Handije. Ovaj iz Trstenika je odmah rekao da nema para jer Rahman nije mogao da seti broja telefona nekih rođaka u inostranstvu. Dvojica su ih batinali, a Major je posmatrao. Dvojica su držali Handiju, on je bio na podu, u ležećem položaju. A treći uzeo nož i posegao po licu i glavi. Krv je šiknula iz glavi, poprskala zida, Handija je kukao od bola. Tada su ga ostavili, prešli na Rahmana. Nakon batinjena onaj koga su zvali Geza, uzeo je pištolj sa prigušivačem i pucao je na Rahmana i Handiju. Handiju je pogodio dva puta u ruku i dva puta u nogu. Znači, ponavljam, dva puta u ruku i dva puta u nogu. Onda je okrenuo prema Rahmanu, pucao mu je jednom u genitalije, posle toga su krenuli na izlasku, dali su im zavoj da ih prebiju. Ako je tačno da lice koje sam ja ispitivao, maltretirao, uzeo im novac ili bilo šta,
mora da ima dva prostrela u ruku i dva prostrela u nogu. A ne samo lice koje ste stavili, koje moguće da, da se tu nalazilo, tako bar tamo piše, da, ima, da je ubijeno sa jednim metkom, gospođo Nataša, pa vas pitam, da li ste vi, istražujući ovaj slučaj, pokušali da utvrdite da li ovo lice za koje vi tvrdite da je nastradalo način kako je nastradalo i imalo prostrelne rane u rukama i nogama? Da li vi imate ta saznanja? To me najviše interesuje. Ako, je to, ako se to lice nalazilo u zatvoru, da li po vašim istraživanjima koje ste vi mogli da vidite? Kako on, Idris se nije nalazio u zatvoru, on je ubijen. Ali u sertifikatu potvrdi o smrti koje je izdala kancelarija UNMIK-a za nestalo lice i sudsku medicinu, stoji da je uzrok znači pucnjevi u glavu, pucnjevi u predelu, više je povreda, više otvora rupa od metka na telu ovaj vatrenim oružjem. To stoji. Vi tvrdite da vaši svedoci Neziri Kandija, ne Neziri Kandija, Sadik Nimona i Mirsa Nimona i Luna Lošaj nisu priznali da u zatvoru se nalazio Hamdija Neziri sa njima. Oni tvrde da se u zatvoru Hamdija Neziri nalazio sa njima, gospođo. Tako je, tako je. Pa vi sad kažete da on nije bio u zatvoru. Ja ne. Ja samo kažem šta piše u potvrdi koji je izdao OMPF, u potvrdi o smrti, uzrocima smrti Rahmana Idrisija. To sam ja rekao. Gospođo, vi ste rekli da Hamdi Neziri nije bio u zatvoru. Gospodine sudija, da li ste vi čuli što ja pričam? Ne. Možda ste se pogrešno izrazili, jeste jedan trenutak rekao Hamdi Neziri nije bio u zatvoru. Možda ono nije pravi, jeste Dudečan nije bio pravi zatvor. Pa ne, nije bio u zatvoru, se kasnije ubijen je. A ne znam šta mislite pod zatvorom, ako ne mislite na, oni su bili pritvoreni, ali navodi se u stvari po, navodi pa duže što bili su pritvoreni. Dobro, kad kažem zatvor, mislim stvarno na zatvor instituciju, a ovo je šupa neka... Ovo nije šupa, ovo je prolazna prostorija u kojoj su dovođene lica za koje se osnovno sumnjalo su izvršili teroristički akt, krivično delo terorizma, tada u to vreme, gde su obrađivani od stručnih lica organa bezbednosti i vođeni dalje sudijama, gospođo Nataša Kandić. Da li ste vi učestvovali u ovom predmetu? Ja mislim da se svak već izjašnjavao o tome. Pito je i vaš branac. Tako je. I od kog trenutka i sve. Da li možda kažete zašto ste uzeli dokumenta koja niste tražili od sudije Savića? Mislim da ste to već pitali na prošlom predmetu. Nisam je pitao zašto je uzela dokumenta, ja sam je pitao samo da li ona je potvrdila da jeste. Htio sam da je pitam zašto je uzela dokumenta koja nije tražila u dopisu? Zašto je uzela pasoš u ubijenju? A zašto su preuzeti dokumenta koja nisam tražila? Zašto su preuzeta dokumenta krivičnog dela, odnosno identifikacije tih ljudi? Zašto je gospođa uzela ta dokumenta i uzela i vratila ih familijama? Zato što su pasoši bile potrebni porodicama. Da bi ostvarivanje nekih njihovih prava. A nisu bili potrebni okrivljenima da bi mogli da dokažu da su krivi ili nevini, nije bitno. Vi tvrdite familiji su potrebni, a nam okrivljenima, da li vi tvrdite da nam okrivljenima nisu potrebni? Samo mi to interesuje. To je više pitanje za sud izreći. Uredno, gospodine sudija, hvala vam. Samo vi mene prekinite slobodno, to mene ne interesuje uopšte. Pa sud je vratio dokument. Da li se Fond za humanitarno pravo nalazio na adresi Avalska 9? Jeste. Neko vreme. Fond za humanitarno pravo, direktor Nataša Kandić, 28.5.2009. godine, pošto vam je poznato odlukom i tako dalje, pozivaju vas da dođete u sud, u prostorijama, dobijete radi saslušanja oštećene i tako dalje. Piše da je vaša adresa tamo nepoznata. I vi se ne pojavljujete. Da li je tačno da tamo živi Mojica Šivet, vaša advokatica? Ne. Na ovoj adresi Alonska 9. Ne, to je bilo sedište Fonda za humanitarno pravo.
nekoliko godina. A kako može da piše adresa nepoznata kada zove sud? Ne znam to. Hvala. Da li vam je poznato, gospođo, gde je nađen Hamdineziri? Gde je pronađeno telo, kad je utvrđeno njegov identitet i kad ste vi saznali za to? Saznali smo od porodice, njegovo telo je nađeno u Uniku. Porodica je 2007. godine je obaveštena da je identifikovan, tada su je predati posmrtni ostaci. Da li vam je poznato da je nađeno u Batenici? Ne, u spiskovima ekshumiranih i identifikovanih u Batenici ne nalazi se ime Hamdineziri. Znači, hoćete da kažete da Ujedinjene nacije, odnosno dokumente koje smo mi dobili, su falsifikovane? Ja ne znam za takve dokumente. Da li vi ne znate ili mislite da dokumenta nisu ispravna? Samo ja ne znam, nikad nisam videla takve dokumenta. Znam od porodice da je 2007. dobila posmrtne ostatke i da su ga sahranili. Tako je, zato što je predat kosovskim vlastima. Ne, porodica je takođe obaveštena da je telo nađeno u juni. Kada? Porodica to ne zna, samo zna da rečeno je kada je preuzimala posmrtne ostatke da je telo nađeno u juni. Da li znate šta piše kako je nastradao? Ja znam kako je nastradao da izvojen iz kolone. Pitam vas, da li znate u obdukcionom nalazu šta piše kako je nastradao? Ne, nisam vidio obdukcioni nalaz, videla sam ono što, podatke koje je dala porodica. Da li znate da piše da je nastradao od metka, da je nastradao od jednog metka i da je metak ispaljen u glavu? Ja vam opet kažem da nisam videla. Svetok se izjasnio da nije video obdukcion zapis. Na strani 91.25. Istražnog postupka, potvrda o smrti, ime i prezime preminulog, Gruče Ljevačko, prezime Hamdi Osman Neziri. Mesto smrti je ekshumiran na Batajnici. U spiskovima ekshumiranih i identifikovanih ne nalazi se ime Hamdi Neziri. Da li je tačno da ste od 12. do 27. juna 2001. godine, da su vaši predstavnici, izvinjavam se gospođo, da su vaši predstavnici učestvovali u iskopavanju posmrtnih ostataka na Batajnici 1, poznato je kao BA-01. Čekajte, oni nisu nikakvi stručnjaci za ekshumacije, oni su pratili proces ekshumacije, obdukcije. Da li je tačno da su sa vama tada učestvovali kao arheolozi i ljudi iz Petnice, nevladine organizacije gde su poslali arheologa Andrija Staroviću, istraživačka stranica Petnica, da li vam je to poznato? Ne. Nije. Da li vam je poznato da je Mojica Šivret bila posmatrača? Mojica Šivret je bila u timu advokata Fonda za humanitarno pravo. Neko vreme je u svojstvu posmatrača pratila ekshumacije. Da li vam je poznato da su, da je nađeno na stotine ličnih karata u dokumentima na Batajnici? Da, nađeno su lične karte, između ostalog. Da li vi tvrdite u krivičnoj prijavi protiv 125. motorizovane brigade da su vojska i Ministarstvo unutrašnjih poslova sistematski izdvajali ljude, pljačkali, ubijali, otimali i starije slali za Albaniju, a mlađe vraćali, odnosno streljali? Da li vi to tvrdite to tačno? Ne razumem samo kako krivična prijava ste rekli protiv 125. motorizovane brigade. Krivična prijava koju je gospođa Nataša Kandić podnela protiv 125. motorizma. Fond za humanitarno pravo je podnela. Aha, izvinite, tu pravo ste. Pa, to je jedan od sudskih zaključaka, mislim, na Haški tribunal, o tome što se događalo na Kosovu, kako su proterivani i koja je praksa bila, koja je matrica proterivanja albanskih stanovništva sa Kosova, to je sudski zaključak. Koje on, naravno, prihvatio posljednjski zaključak. Vi tvrdite da sam ja, pošto sam bio pripadnik 125. motorizovane brigade, pravilima međunarodnog krivičnog prava propisana individualna krivična odgovornost neposrednog izvršilaca zločina, vojnih starešina, političkih lidera koji su naredili izvršenje zločina, ali i princip komandne odgovornosti prema kojem su odgovorni pretpostavljeni koji nisu preduzeli neophodne mere
da izvršenje se zločina spremi ili da se počinioci kazne. Molim vas, pošto je Fond za humanitarno pravo radio, recite mi gde sam ja tu, gde mene stavljate u lancu 125. motorizovane brigade i koja je moja odgovornost, pošto ste vi doneli ovaj dokument? Ono što sam ja zaključila na osnovu svedočenja ovih preživelih, to je da ste vi naređivali, imali tu, toj grupi sa kojom ste bili, vi ste bili taj, oni su te vas, znači, mi kao glavni... Grupa. Da li vi znate da u vojsci ne postoji grupa, gospođo? Postoji VOD, četa, brigada, korpus, armija... Na osnovu podataka koje sam dobila od njih i na osnovu podataka Ministarstva odbrane, nisam vidio da ste vi ni neki VOD, ni četa, nego grupa. Znači, mi smo bili... Da, kako bi nas svi formulisali? Recite, dajte na osnovu onoga što... Već se izjasnio sam. Jeste, da li vam je poznato da član 5 Ženevske konvencije kaže, ako na teritoriji jedne strane u sukobu ova ima ozbiljni razlog da smatra da određeno lice zaštićeno ovom konvencijom, daje povod opravdanoj sumnji da se odaje nekoj delatnosti štetnoj po bezbednost države ili utvrđeno da ona zaista da se toj delatnosti odaje, to lice se neće moći pozivati na prava i povlastice koje pruža ova konvencija. Da li vam je to poznato, gospođo Kandićka? Jeste, dobro. I šta? Sva lica koja smo priveli, na koja smo otvorili vatru ili branili, to smo radili zato što su pripadali licima koje su vršila teroričke akte ili oruženu pobunu protiv snaga bezbednosti Savezne Republike Jugoslavije. Ja imam apsolutno drugi utisak o tome šta ste vi radili, vi lično i grupa. Znači, vi imate samo utisak, vi nemate spoznaje. Ne, ja sam zaključila, to je moj stav, mišljenje o tome šta ste vi radili, da je vama bio cilj. Mislim, to je ona grupa, zvana grupa koja se predstavlja onako kao patriotska, patriotizam, autopatriotizma, na kraju se dođe do... Moram da vas prekako se vratimo na predmet. Da li vam je poznato da Leševi... Isto samo, Prvokrim, vi ste rekli da ćete biti sad kraći. Evo, postavljam više, neću više. Samo konkretno na pitanje koje sedok može da se... Da ne bismo postavili pitanje da bi se izrešavalo o svom mišljenju. Ne o svom mišljenju. Da li vam je poznato da su Sadik Nimona i Mirsad Nimona učestvovali u lociranju kolone koje je 14. maja, albanske kolone koje je bombardovane? Ne, mislim da to što vi kažete, vrlo dobro znam taj slučaj, bilo je vojnih poziva ispred te kolone i gađena je kolona izbjeglica zbog tih poziva, zato što je verovatno viđena kao neka vojna kolona. Da li vam je poznato da mi je general Lazarević u prisustvu dva visoka oficira vojne bezbednosti Prištinskog korpusa naredio da sve kolone od Peći do Prizrena, odnosno unutrašnjost koje se kreću, zaštitim upravo od lociranja NATO bombi pri završetku rata i da sam od 3. do 15. maja samo to radio. Ja uopšte ne znam šta ste vi radili, ono što ja znam da ste kao grupa proterali sa Kosova, isto znam da je general Lazarević osuđen za zločine protiv čovečnosti, odležao svoju kaznu za zločine protiv čovečnosti. Hvala vam, gospođo Nataša Kandića. Ja, advokat Crnović, gospođo Kandić, da li imate saznanja, bilo posrednih ili neposrednih, da je bilo proterivanja, nečovečnog ponašanja i ubistava prema pripadnicima srpske nacionalnosti u to vreme na Kosovu? Do 9. juna, do potpisivanja Kumanovskog sporazuma, da. Nije bilo proterivanja Srba nakon toga. Ali je bilo ubistava Srba? Bilo je ubistava. Jeste se borili tamo da isto svedočite tako? Da prikažete svetu taj zločine? Pa da mi kažem, čitate valjda mi Fond za humanitarno pravo objavljuje dosijeja. 2000. godine smo objavili knjigu Otmice Srba, Roma i drugih, tako da... Posle tog perioda, gospođo Nataša, posle ovog perioda koji ste vi naglasili da nije bilo proterivanja, dakle do Kumanovskog sporazuma, od Kumanovskog sporazuma, pa kad je vojska napustila teritoriju Kosova i policija srpska, da li je tada bilo neljudskog ponašanja prema Srbima, proterivanja, jedne vrste ubijanja masovnog
žute kuće i tako dalje. Knjigu Otmice, da. Posle juna 99. koju je izdao Fond za humanitarno pravo i posle toga i Reprint je imao, pa detaljno možete da pročitate o slučajevima ubistava, o slučajevima nestanka Srba. Znači, posle juna 99. pratili smo do kraja decembra 2000. godine i utvrdili smo da je bilo veliko broja, znači po imenu ubistava, nestanka, da je bilo Srba, Roma, Egipćane, da su i oni Crnogorci i Bošnjaci i takozvani lojalni Albanci, da su bili meta napada pripadnika oslobodilačke vojske Kosova. Da li ste bili da sad eventualno svedok u nekom postupku gde bi bio neki Albanac okrivljen zbog takvog ponašanja prema Srbima, ubistva i tako dalje, proterivanje, zastrašivanje, sjajanje straha, paljevina verskih objekata i tako dalje. Da li ste bili svedok na Kosovu nek? Da takve slučaje da ispričam? Ne, nisam bila svedok. Nisam. Kako to objašnjavate? Pošto ste Fond za humanitarno pravo. Pa ne znam šta je vaše pitanje. Vidjet ćete posla šta je. Evo, predloženo sam kao svedok u ovom postupku, predloženo sam kao svedok u postupku... Samo da bude, jeste predložena je gospođa Nataša Kandić kao svedok od strane branilaca. Da, ne, ne, u redu sud. Ja pitam da li je neko znao, da li je eventualno sud samozvane države Kosovo tražio ne sud njihov tamo koji funkcioniš ili taj umnik, ne znam ko se tamo sudi, tamo je sad svako sudi kako stigne Srbi. Da li ima tamo... Mi se složilo sa vama. Pa dobro, mi se ne bi složili, ali znate šta, vi niste jedini koji misli. Ima ljudi koji misle na drugi način od vas, dozvolit ćete da, naravno, i uvažite takvo ponašanje. I da li vas su vas zvali iz Kosova, mislim, policija njihova, da istraže takve slučajeve, kao što se vi ovde borite u Srbiji da istražite? Da, jeste. Obraćalo nam se i odeljenje za istragu Euleksa, obraćalo se sa molbom za kontakt sa porodicama žrtava, sa srpskim porodicama, za podatke koje mi imamo, da, obraćali smo se. Vi kažete danas kada ste odgovarali na pitanje Jugoslava Petrušića, dok ste ih vi držali u pritvoru, u zatvoru, odakle vam ta saznanja, jeste vi to videli? Kako ste došli do takvog saznanja? Da tako tvrdite kao svedok? Dok ste ih vi držali... Da sam ja zaključila i dala poverenje svedocima koji su govorili, znači preživelima, i da moj zaključak je da su oni iskreni, da govore istinu, to je moj zaključak. A da li prihvatate mišljenje zvaničnih naših vojnih organa koji su imali kontrolu nad tim pritvorom koji vi sada locirate kao mesto zločina? Kao posumnjate da se desio zločin, pardon. Kojih organa? Organa vojnih, kao recimo gospodin general Stojanović, koji je bio šef bezbednosnih službi dole na Kosovu, zatim pukovnici Đurović i drugi, bilo je tu dosta, Saović, mislim, ljudi koji su nadzirali njihovo ponašanje, jer su oni bili u sastavu regularnih jedinica po njihovim navodima srpske vojske. Ja ne znam da su oni bili pripadnici regularne vojske. Onda su vaša saznanja o njima nepotpuna, izvinite. Moram da zaključim. Ali ja zaključujem na osnovu odgovora Ministarstva odbrane na pitanje Fonda za humanitarno pravo, da li je Jugoslav Petrušić bio pripadnik, oficir, podoficir Vojske Jugoslavije. Odgovor je da oni nemaju saznanja da nije bio. Jednostavno toga... Kako može pretpostaviti vojni starešina pod zakletvom ovde, ne samo njihov, ne posebni starešina, nego sve piramidalo do generala Stojanovića, koji je kasnije bio visoki funkcioner Srpske napredne stranke i zauzimao položaj i predsednik odbora za bezbednost Srbije, da tvrdi i pod istom pod zakletvom da su oni bili u sastavu regularnih jedinica vojske Srbije i Srbije. Po moje mišljenje, iskreno, ja ne bih poverovala ni jednu reč koja bi se ticala opisa ili prikaza događaja na Kosovu koji bi izneo Momir Stojanović. A drugi predstavnici Vojske Srpske? Pa ne znam.
Samo vreme, ne, samo vreme govorite srpska vojska, tad je bila vojska Jugoslavije, kako se sećam. Čisto za... Bila je vojska Crne Gore i Srbije. SRJ, dobro, izvinite. Vojska SRJ, pardon. Izvolite, rekli ste, pitao sam da li verujete u navode i drugi, znači, predstavnika vojske SRJ. Pa čitala sam dosta, dosta njih je bilo, bili su svojstvo svedoka pred Haškim tribunalom, svedočili. Pa sam dala poverenje o onim sudskim zaključcima, a oni su upomenu za nekoga rekli da je, da je bilo iskreno, pošteno, za neke, nekim svedocima nisu dali poverenje, rekli su da se ne slaže sa činjenicama na terenu šta se dogodilo ili da drugi svedoci daju ovaj drugačiji prikaz događaja. Pa sam znači dala poverenje sudskim zaključcima o oficirima koji su bili na svedoci, na visokim pozicijama na, u vojsci Jugoslavije. Vi ste prošli put rekli da ste sociolog. Po... Tako, da. Kako objašnjavate činjenicu da verujete predstavnicima, mislim, albanskih vlasti i predstavnika njihovih organa, zatim ovim ljudima koji su izgubili svoje rođene, mislim, decu, ne znam, braće i tako dalje, a ne verujete iskazima ovde okrivenih i predstavnika vojske koji su svedočili o njima i o njihovom delovanju u sastavu regularnih jedinica vojske Srbije. Ja nisam uopšte rekla da verujem albanskim vlastima, onda što ste rekli nekim tamo Evoleks sudijama. Ja sam rekla da sam dala poverenje sudskim zaključcima, a reč je o Haškom tribunalu. A što se tiče ovih optuženih, pa teško da bi iko moglo da da poverenje Elemišu, znajući za događaj u Srebrenici, da je 10. diverzanski vod samo u jednom danu ubio 1000 zarobljenika. A jeste li vi to videli? Da li ste bili sudski, to je, da kažem, sudski zaključak. A ste dobili ta uverenja od strane zvanično Sarajeva ili kako ste došli do tih? Izvinite, možda se ne znam s kim imate kontakt. Pa ne, to nema veze sa Sarajevom, to ima sa Haškim tribunalom, postoje presude. A dobro, dozvolite, ja zaključujem kao advokat da vi Pelemiša prenosite njegovu krivicu ratnika, ako je tamo, eventualno, ja mislim, ne verujem da je tamo i učestvo u tim djelatnostima na taj način kako vi to predstavljate. Ja kažem 10. diverzanski vod. Da, da, da. To je sudski zakon, to je sudski, da kažem, sudski utvrđena činjenica. Ali dobro, da li je bio procesuiran taj korpus? Pa, dobro, da nekoliko pripadnika 10. diverzanskog voda. A je Pelemiš bio procesuiran za te stvari? Za koje ga vi sad ovde produžete? Do sada nije. A slušajte, gospođo, koliko je prošlo vremena, ako je to takav zločin kao... Pa još uvijek se, evo sada, ovim se je počeo postupak protiv za Srebrenicu, gde ima i nekih pripadnika jedinica. A dobro, evo kao sociolog, znate šta? Da li osjećate odgovornost pred vašim iskazom da jednog ratnika koji je učestvovao bio u 10. diverzantskom korpusu i imate posebna saznanja kakav je on bio ratnik, po znacima navoda, mislim to što vi pričate, sad prenosite, zaključujete da bi on mogao biti ovde na Kosovu čulice koje je tamo, mislim, progoni Albance, lišava života Albance i tako dalje. Kako objašnjavate? Vi ste malo pre rekli, imajući u vidu da znam šta je Pelemiš činio za vreme zbivanja. To što se tiče mog mišljenja i davanja poverenja, to ste mi pitali, pitali ste, a zašto ne verujem, ne dam poverenje? Ne, konkretno za Pelemiša. Optuženih, pa ja vam kažem kako mogu da dam poverenje nekome koji je bio komandant odreda koji u jednom danu streljao 1000 ljudi. Samo sekund, ja sam dozvolio da sad ne mora da se šire, da bi bili svi, znači da bi mogao i sve da se izjasni i vi da se izjasnite sa svemu što ste. Ali ajmo sad da se vratimo ipak na predmet. Dobro. Dopusti sam šire, ali ajmo sad da se vratimo na... Do sada, kada ste podneli tu prijavu, ja pošto sam u toku, od početka... Da. Vidite, vi govorite da su izveli ovog iz stroja pokojnog Jezidija, tako?
odakle to znate? Odakle vam ta saznanja? Na osnovu iskazanja njegove porodice. A otkud vam saznanja da su ova lica izvela njega iz tebe? Ne, to nisam rekla. Molim? To nisam rekla. Pa odakle ste onda, zašto ste onda, na osnovu čega ste onda osumničili ova lica i otišli kod ovog Maraša da ih prijavite? Hamdi Nezir je bio u tom pritvoru. Da. Neke jedinice, pripadnici nekih jedinica su iz kolone koja je proterana išla u pravcu Albanije, pa tu izdvojili njega. Možda su još nekoga, ali on, ja znam za njega da su ga izdvojili i onda je posle doveden... A koga je doveden stvar, već... Nemojmo ponavljati, ovo mi je već Petrušić postavio detaljno, par 30 pitanja. Da li lice koje ga je izvelo? Evo, koje ga je izvelo iz stroja? Da li znate lice, kako se zove ime i prezime to? Ne. I kome to lice pripada? Mislite da se oni koji izdvajaju ljudi iz kolone radi ubistva ili nešto, da se oni predstavljaju pa, kažete, pa kažu ja sam... Da li vam je rekla rodbina koje lice izvelo? Rodbina je, mogu da kaže, onda je prišao srpski vojnik, izveo Hamdije, od tada ne znamo gde, pa odveli su ga. I porodica ništa ne zna. A ono što ja znam od preživelih, kad su oni dovedeni u peći, u neku zatvoreni, u neku septičku jamu, da su onda doveli još jednog, takođe izdvojenog iz, iz kolone. Jednog. A da li znate, ja mislim da je Petrović da nas pitao kada, je to, kada su ta lica lišena života, vreme, mesto, način? Pa ne znam da se tačno, ali ono što je za pretpostaviti, da kad su izvedeni... Ali gde, u kom reonu, mislim, u koji kraj? Na tela su nađene u Juniku, i Rahmana, i Hamdija, znači... Znači, ne znate mesto, ne na vreme kad su lišene života i kad se deš, kad je nastupila smrt? Imate... Evo, to možete njih da pitate ovde kada... Dobro, hteo sam da vas pitam, da li vam je poznato da je bilo zabranjeno, mislim sad će se sudija sranjiti, da vam predstavnici voda, zato što smo mi imali još neke predloge, da saslušamo još nekog kao svedoka iz fonda, da je zabranjeno da dolaze predstavnici fonda dok ne nastupite vi kao svedok. Mislim, vi ste prošli put rekli da advokatica radi kod vas, da je... I radi kod vas, koja je sve vreme prisutna u Insurgeniju. Dobro, vidite, ja bi samo ovo izrazao. Ja hoću da kažem da ovaj iskaz koji je dala gospođa Nataša Kandić, mislim, uvažavam njenu delatnost, apsolutno kao Fonda za humanitarno pravo, ne u ovom predmetu, nego uvažavam i nje nastupe i tako dalje, ali vidite, ne može da se pada u oči. Čemu ta zainteresovanost tolika da se izigrava odluka suda da ne može prisustvovati predstavnik fonda dok se ne sasluša podnosilac krivične prijave? Mislim, verujte... Ali sviđu da znate, Fond za humanitarno pravo se nije pojavio u trenutku podnošenja krivične prijave, negde tek da, kasnije se pojavio, čisto, ali ne, ja volim formalno, znači krivična prijava je krenula... Ali krivična prijava je krenula, vidite, zvanični organi su podneli krivičnu prijavu, ja mislim da vi to dobro znate. Da su lična života NN lica. Kasnije vi donosite, mislim, imena tih lica i tako dalje, dajete ovom tužiocu Marašu, je li tako? Da. Je li vam bilo poznato da je već, mislim, bilo to, da je tako krenulo, protiv NN lica, da su lišena života NN lica? Pa to je, da kažem, i u mnogim drugim predmetima isto tako počinje. Da. Da se ne zna identitet i onda se... Istraga nije vođena u smislu da se sasluša, što niste tada saslušani, što niste predložili... Pa istraga, da vam kažem, nije javna. Ma čekajte, molim, zašto tada nije vas saslušao Maraš na okolnosti vaših posebnih saznanja u ubistvu imovine? Nije mogao tužilac da poziva, ne znam, da pretpostavlja ko bi mogao znati. Istraga je, nije javna. A dobro, ali dozvolite, vi ste sarađivali, mislim, to je bio, to su bili vaši taj, to su no, bili... Ja sam se obratila tužiocu Maraš onda kada je informacija o tome da je pokrenut postupak bila javna, kada sam saznala za to. A dobro, u redu. Tada još nije bila podignuta optužnica. Bila je još istraga, vodio je sudija Pavlović. Nije, podignuta je bila kada je javno saznala za predmet, optužnica je bila podignuta. A dobro, zašto vas nije predložio kao svedoka na glavnom pretresu? Mogli ste, mogo je da vas predloži.
To je opet pitanje za tužilaštvo. Ne, ne, ali zašto ste bili tajanstveni sve vreme dok nije došlo vreme kada ste... Kako tajanstveni? Pa tajanstveni potpuno, mislim, anonimni ste bili, izvinite moje. Branioče... Znate li da je nama zabranjeno bilo da razmatramo predmet? Evo, tu su i ovi okriveni. To je bio predmet pod embargo, gde nije smelo ništa da se iznosi, gde je služba državne bezbednosti sve kontrolisala, tako da je Jugoslav dobro pitao da li je imala kontakte gospođa sad mimo tužilaštva sa predstavnicima državne policije i tako dalje. To je. Mislim, dajem jedan prigovor na ovakav iskaz, pun je mržnje, ostrašćenosti, pristrasni ste gospođo, takav iskaz nijedan sud ne bi prihvatio. Kao kredibilan, vaše mišljenje i vaši zaključci nisu činjenice na osnovu kojih se može zasnovati bilo kakva indicija da su ova lica izvršila ta dela koja hoćete da predstavite, dovodite advokata da sve piše da bi se predstavnici oštećenih upoznali sa tokom postupka ovde. Mislim... Čekajte, zapisnici i transkript, to su isto javna dokumenta. Jest. To mi može svako da se upozna. A niste vi mogli da uzimati te transkripte? Pitanje je da li kad je vama zabranjen pristup na suđenje, kako ste mogli uzimati te transkripte? Mislim, ja to što pomogli. Zabranjen je pristup, postoji odluka predstavnicima fonda. Kako ste vi mogli da dobijate transkripte? Pa, verovatno... Pošto ste povlašćeni. Ne, verovatno... Ta odluka je trajala nepovratno vreme. Branioče, se završili. Završili. Branioče, završili ste vi nešto hteli? Ja bih hteo. Ne. Aha. Ajde, idemo prvo okrivljeni, pa idemo obranu za okrivljeni. Ja bih imao samo vrlo kratko da razjasnim posljednja rečenica koju je svedok ovde rekla. Advokat Nenad Vukasović, ja neću govoriti, samo jedno pitanje imam, zato što u toj posljednjoj rečenici, koliko sam čuo, a Sedrik je tu, pa neka bi ispravio, ako sam povrešio, ne želim niko više da stavim usta, mislim da ne čujem da je rečeno da nije. Je rekao, kada ste bili proterani, Jugoslav Petrušić je o nečemu govorio, da ne budem sa šta i kako, i postoje neko pitanje. Na to pitanje, deo odgovora koje je dala Sredok, gospođa Šakandić, je rečeno, kada ste bili dok niste bili protarani, ili kada ste bili protarani. Moje pitanje sada, da li je pritom mislila, a Jugoslava Petrušić je kao ličnost da je protaran, ako jeste, onda bih zatražio od vas kao veća sudsko da je naložite da dostavi dokumentaciju iz koje ćemo apsolutno pravno vidjeti da li je Jugoslava Petrušić ili bilo ko protaran imenom i prezimenom okrivljeni, ili se misli na kompletan srpski narod, ono što ja mislim da se misli, kad je nastao egzodus Srba sa Kosova dole. A da niko ni prstom nije mrdnuo na taj egzodus, pa ni u tom Haškom tribunalu na koji se stalno poziva sa njom. I s druge strane, stavio prigovor, apsolutno, na iskaz ovakav, ovo ne samo da je ostrašćeno, ovo je prvo nekompetentno izvrštavanje, ovo je izvrštavanje po, mogu da kažem po nekoj direktivi, da li je direktivi pod nacima navoda, čije mišljenje ona iznosi i ovakva mišljenja, jer ovo je mišljenje o mišljenju mišljenja. Dakle, tu apsolutno nema ništa. Zato bih zatražio, pod jedan, da raščistimo ovo proterivanje. Ko je proteran, kad je rekao sve da je proteran sa Kosova na koga? Da li Jugoslav Petrušić sam, da li još neko sa njim, ili da li visi pritom na kompletan srpski narod, počeo od 9. juna 1999. kada je potpisan Kumanovski sporazum, kada je počela, pa što traje do dana današnja, kada pričom se nema da posta, i je sad apsolutno prigovorno. Tolike subjektivnosti i tolike mržnje prema Srbima, da je to, ja do sad nisam čuo, a na kraju ostaje zapisano za nare, da se zatraži i 5 minuta pauzu, izađem, jednostavno smirili smo živce, da ne bi remetio red i mir u sudnici na ovakav jedan odnos prema sudu, ni podaštavajući, nije to samo prema meni, ni prema kolegama advokatima, ni prema okrivljenima, ovo je uključno po meni i prema sudu kao jednoj instituciji koja bi trebala da ima jedan svoj značaj. Tako da, to su moje primedbe, a ovo se ovako može da govori šta je podrazumevala pod tim, ako sam ja dobro čuo, kada je bio proteran i da ima dokaze za to, ko je to bio proteran.
Izvolite. Prvo, ja kao svedok i kao ne znam nešto osoba koja se bavi dokumentovanjem ratnih zločina imam poštovanje prema sudu kao instituciji, prema tome ništa nisam danas rekla što bi moglo da se tumači kao nepoštovanje suda, jer ovo poštujem sud. Što se tiče proterivanja, znamo, i to je ovaj optuženi potvrdio, da su napustio Kosovo, ne znam kog datuma, majda. Ono što se zna, to je da je grupa, znači da je naređeno grupi da ode, da mora da napusti Kosovo. Ja se stvarno izvinjavam, ali ja bih teo samo da mi se odgovore na pitanje. Ja neću da ga požem... Odgovoreno vam je? Pa nije sudija. Kad sam mu rečeno da je u maju napustio Kosovo. Rekao je sve do grupa, znači naređene grupi. Pazite. Znate samo ko je naredio? Znam da je neko ko ima ovo oglašenje, naredio je grupi da mora da napusti Kosovo. Znači, vojske Jugoslavije, jeste neko? Pa to je drugačija kvalifikacija od onoga kako je rečeno. Nije tako. To je zbog toga, samo radi čistog razumevanja, ne zbog sad zavrženja... Hvala, Branko. Izvolite, Konstantinović. Samo ću kratko vezano za ovaj susret sa gospodinom Marašom. Vi ste u jednom trenutku izjavili na odgovor Petrušiću da je Maraš nešto izdvojio iz spisa u tom trenutku. Možete pojasniti samo šta? Pa reći o toj izjavi tog mladog vojnika. Znači vi ste Marašu... Sam ja to videla, da je on sad suski spis pa nešto izdvojio. Ne, koju izjavu je on? Izjavu tog vojnika. Kome je data ta izjava? Tužilcu. Znači, tužilac se video sa tim vojnikom. Jel ste vi bili prisutni? Mislim da nisam. Ko? Ali pazite, tužilac... Glača, znači još jedno se vam smete izlaziti iz sudnice. I nećete mi se više pretjeti. I prošli put se smeli. Jesmo se da razumeli? Jesmo. Možda da imate u vidu da tužilac nije poznavao vojnika. Znači, ja sam sa vojnikom došao kod tužilaca. U tom smislu, kažem, ne znam da sam bila, znam sigurno da sam bila u tom trenutku kad sam dovela mladića. Dobro, znači vi ste bili prisutni do momenta dok on nije došao do tužilaca. I videli ste da je on ušao kod tužilaca. Da, znam da je tužilac da je dao izjavu, da je pitan, i da je odgovarao i da je analizio. Da li se sećate kada je to bilo? Pa 2000. godine, ali daš tačno datum, ne mogu da se setim i samo se sećam da je rekao da nije vreme, da on predlaže da se izdvoji. Ne znam šta je značilo, da li je to stvarno značilo u pravom smislu da izdvoji iz sudskog spisa, ili da uopšte ne stavlja tu izjavu u sudski spis, ne znam u kom smislu je to rekao. Ne mogu da budem sigurna, ne znam. Da li ste vi nakon toga razgovarali sa vojnikom? Nakon te izjave? Jesam. Da li vam je on rekao da je sastavljen zapisnik? Ne, ništa mi nije rekao, nismo razgovarali o tom. O njegovi izjavi... Da li vam je rekao šta je rekao tužiocu? Ne, nismo razgovarali o tom. Razgovarali smo onim... Janko je bio uplašen, plašio se, rekao je da taj major, da on deluje strašno opasno i da ono što kaže da mu se čini da će tako biti i da se plašio, da je rekao da će svakoga pronaći, bilo gde da se nalaze, da će ga naći i ubiti ako progovore. Moje pitanje je, da li je tužilac po vašim saznanjima upoznat sa svim onim što je vama vojnik rekao? Da li je sa time upoznat i tužilac Maraš? Pretpostavljam da je. Koliko puta ste se vi videli sa tužilacom Marašom? Pa sad stvarno ne, da vam kažem. Mislim da tada u vezi sa predmetom nije više bilo potrebe da se viđem sa tužilacem. Kasnije u životu viđala sam ga u raznim javnim situacijama
na nekim sastancima, konferencijama. Šta ste od dokumentacije koja se nalazi u ovom sudskom spisu dali lično tužiocu Marašu? Pa postoji onaj dopis suda, dopis sudu, što smo uputili, to ima tu sudske dokumentacije, kada postavljamo. Dali smo ono što je bitno, izjave svedoka, potpisane, znači, potpisane u originalnom jeziku, onda overen sudski prevod od strane sudskog tumača, onda ta dokumenta koje smo uzeli od porodica, pasoš, negde je bila potvrda, kopija lične karte, to su bile dokumente, dokazi koje smo smatrali da su bitni za identifikaciju. Dobro, s obzirom da se veliki deo te dokumentacije ne nalazi u spisima predmeta ili se ne nalazi u originalu, ja ću verovatno jednu trenutku predložiti da se suočite sa gospodinom Marašom. Nemam više pitanja. Ja vam kažem, zašto sa tužiocem Marašom? Ja kažem da postoji dopis u kojem se... Zato što ćemo vidjeti šta ćemo reći. ...pravo obraća sud, o sudskom veću i dostavlja nabroja koja dokumenta upućuje. Dobro. Izvolite. Ja se vidim, samo još stavim primetbu na iskaz svedoka. Smatram da je ovaj iskaz potpuno, pre svega, netačan, nelogičan, neživotan, u suprotnosti je sa materijalnim dokazima koji se nalaze u spisima predmeta. Gospođa iznosi činjenice kao da ih je lično gledala, a pritom nema neposredna saznanja apsolutno ni u jednom od ovih događaja o kojima se izjašnjava. Njeni utisci o tome da li neko bio pripadnik vojske ili nije su potpuno irelevantni, ali ona ovde sa velikom dozom uverenosti iznosi da ova lica nisu bili pripadnici vojske, iako u spisima predmeta postoje materijalni dokazi, znači tu nema ničijih utisaka, niti iskaza svedoka, bilo onih generala ili ovog svedoka ovde, to je nesporna činjenica da su ova lica bila zvanični pripadnici vojske Savezne Republike Jugoslavije, da su raspoređena na tim mestima gde su se nalazili po odluci tadašnje komande i o tim materijalnim dokazima ne treba trošiti reči dalje. Dalje, gospođa Kandić je iznosila neke stvari koje su kontradiktorne njenim iskazima od prošlog puta, tako da sve u svemu, apsolutno ovo je iskaz na kome se ne može temeljiti bilo šta u ovom sudskom postupku. Izvolite, Vranić. Gospođo Kandić, recite mi, Kandić Aleksandar, Branilac Pelavišt, recite mi, molim vas, da li ste vi uzeli izjavu od toga vojnika? Ja sam detaljno razgovarala. Ste li uzeli izjavu od njega? U mojoj beležnici postoji taj izjav. Da li je ta izjava, otprilike izjava, ko što ste priložili od izjave ovih Vanaksa? Ne. A zašto niste uzeli takvu izjavu? Koji je razlog bio? Koji je razlog bio? Zato što je ovde bila normalna situacija da je svedok mogao da komunicira i da da izjavu u skladu sa, u skladu sa zakonom, znači tužiocu da komunicira sa tužiocem i da svedoči da mu daje iskaz o onome što je on video kao vojnik. A gde ste obavili razgovor sa tim vojnikom? Ovdje ili na Kosovo? U Srbiji. U Srbiji. U Beogradu? Molim vas, rekla sam da neću. Da nećete odgovoriti? Da, na to. Recite mi, kad kažete da nećete odgovoriti, na koje vaše zakonsko pravo se pozivate? Možda da ne moram da iznesem podatke o izvoru. To u našem zakonu ne postoji. Vi morate da iznesete podatke o vašem izvoru. Ne. Pogotovo zato što je to jedina osoba... Jedina osoba? Ja se izvinjam, nisam došao. Pogotovo što je to jedina osoba do koje možemo da dođemo da nam kaže nešto u vezi ovoga. Svi vaši imaginarni Albanci ne žele da se pojave. Videćemo, ja mislim da... To lepo ste rekli. Videćemo, znači da ste i dalje u kontaktu sa njim i dalje da radite. Naravno, da sam u kontaktu. Hvala.
Ja vam opet ponavljam, dužni ste da odgovorite koje ime i prezime vojnika koji je vama rekao te podatke. Ja sam i prošli put rekla da budući da je vojnik razgovarao sa tužiocem, znači nije to nikakva, da kažem, privatna komunikacija, nego je razgovarao sa tužiocem, tužioc je rekao da će izdvojiti, da misli da nije vreme da se, da bi moglo da se nanese mladiću, da kažem, neko zlo i ja sam poštovala taj njegov stav i danas ja zbog toga ne mogu da kažem ovde tužilac Maraš je danas advokat, moguće da će predložiti ga za svedoka, pa onda je on ta osoba koja treba da kaže, zato što je meni rekao ne, njega ne smemo da izlažemo opasnosti. Da... U Srbiji se i danas zove javno tužilaštvo, ne zove se tajno tužilaštvo. Ima oznaku javnog tužilaštva. Znači, ne može niko da prikriva ni izjave, niti bilo što drugo. Prema tome, ponovo vas pozivam da nam kažete ime i prezime vojnika s kojim ste razgovarali. Ja ne mogu zato što sam obavezana tada, obavezana rečima tužioca da je mladić u opasnosti, da nije dobro vreme, da bi moglo da mu se nešto dogodi. Ja smatram da se svedok novčano kazni iz razloga zato što ne poštuje zakon i zato što neće da nam otkrije identitet jedine osobe koja bi mogla nešto da nam kaže u ovoj predmetu. I predložim i tražim da neste odluku to. Razumela, predsjednik Veća. Idemo dalje, ste vi završili? Nisam završio, želeo bi samo da dam primedbe na ovaj iskaz svedoka. Iz prostog razloga, jer se svedok poziva ovde sve vreme na presude i odluke Haškog tribunala i da govori da iz toga crpi neka svoja saznanja. Sve te presude su mnogo nakon ovog događaja. Znači, nije mogla da crpi saznanja iz tih presuda, nego je mogla da upravo učestvuje u radu i pripremanju terena da bi se određene presude donele. I od prvoga dana, znači od 99. godine pa nadalje, Fond za humanitarno pravo je radio u interesu samo OVK i kosovske vlade. I hoću da kažem da izjava Nataše Kandić prošli put rečeno da OVK nije teroristička organizacija, oslikava ceo rad Fonda za humanitarno pravo. I hoću da naglasim još jedan puta da je i američka vlada, State Department, označila OVK kao teroristička organizacija. Ali to nije bilo dovoljno za gospođu Natašu Kandić. Što se tiče gospođe koja sedi tu pored, koja je rekla nama ovde, ja sam ovde iz profesionalnih razloga. Znači, i njihov načelnik rad i sve ostalo pokazuje da se oni ponašaju samo u skladu toga da omoguće da se pripadnici UČK ili OVK jedinica stave u povoljni položaj, da se svi oni koji se borili na Kosovu, znači ne govori sad i za njih ovde, nego u generalno, da su se stavili na jednu stranu i da njihovi iskazi ovde ne mogu da budu validni. Ako pogledamo ove izjave koje su date, to je samo prepričana priča. Tu nema izjave. Gde su ti ljudi da dođu da kažu bilo šta? Kao boje se. Pa mi se bojimo da odemo dole, ne oni da dođu ovde. Prema tome smatram da je ovaj iskaz instruiran i da služi samo za potrebe da bi se Srbi obotili. Hvala. Mirjana, vi? Prigovore na iskaz ovoga svedoka. Smatram konkretno da mog branjenika stavlja prigovore na iskaz ovog svedoka, ali u suprotnosti sa svim materijalnim dokazima i sa svim svedocima. Sa svim svedocima koji su ovde svedočili, a pre svega mislim na činjenicu, što sam pitala i prošli put ovde svedoka, da je jedino čime je identifikovala okrivljenog Vlače Branka bio nadimak Geza. U suprotnosti, sa svim dokazima izvedenim ovdje sa saslušanim svedocima se tačno zna koji imao nadima Gez. Znači, stavljam prigovor na ovaj zapisnik, na ovaj iskaz i smatram da ne može da se pojasni. Dobro. Izvolite, Prviš. Milorad Prviš, Drugopštine. Pitanje broj 1. Da li sam ikad bio s vama negdje privatno, razgovarali, ručali ili smo se sreli u životu? Jednom prilikom kad sam ja na poziv Petrušića, sedeli smo u kafani u Mekenzijevoj ulici, a vi ste kružili oko stola.
Ja kružio bih samo. Može Petrović, samo da potrebuje. Zvolite. Da li sam ja igdje kružio oko stola ili bio ili znao za vaš sastanak? Ne, nije tačno, nisam. Pričite ovdje slobodno, Nije tačan, na zahtjev Nikole Nikolića, advokata i Gorana Polića sam imao sastanak s gospođom Natašom Kandić u restoranu Kovač. I to je bilo to. Orač, sedeli smo zajedno i tu su bili prisutni Nikola Nikolić i Goran Polić. Oni su se odmakli, a gospođa Nataša Kandić i ja smo pričali. Nikad už, tad nisam ni bio u kontaktu s Miloradom Kalićem. Drugo pitanje. Meni je ostalo u sećanju da je da mi je Petrušić pokazao Pelemi šetu. Ostalo je meni sećanje da smo mi šetali Kalemegdanom, ali nisam. Drugo pitanje, odnosi se za Kak, prozivaš Kak. Da li se sjećaš koliko sam puta dao izjavu za Kak? Samo nisam razumio, brate, sa vide sam, nisam razumio. Izvinjam se. Koliko puta sam dao izjavu za Haški tribunal kao osumnjičeni ili kao svedok? Ne znam. Nikad. Nikad me Haški tribunal nije pozvao ni. Jedino sam imao zamolnicu da budem svedok na okolnosti koje se desile. Ali nisam mogao dati izjavu zato što sam bio u bolnici u to vrijeme i nisam mogao dati relevantne ni činjenice i oni su odustali od meni. Govorim ovo razlogom zato što me prozvala 5 puta ovdje zato što da smo ubili 1200 muslimana. Iz mog odreda jeste učestvovalo 6-7 ljudi, 5 je osuđeno, 6, 1 je oslobođen. I to je činjenica i to stoji. Ali ne pod mojom komandom, niti i bilo komandi koga iz mojih počinjenog od zamjenika ili ovog. Ko je bio komandant? Zašto ono pitanje? Znači, nemate pravo je postaviti to pitanje, ali i nije prije toga, ali u svakom slučaju izjasnio vam se okrivljeni tako ste čuli šta je. Treći pitanje. Ali, samo kažem da ne koristimo ovaj predmet za druge predmete, ali možete nastaviti slovo. Povezujem ga. Ali kao što je i odbra pokušavao svedoka, tako i sad i svedok pokušao kod odbra. Povezujem za ovaj predmet. Ajmo se držimo predmet. Evo, na predmetu smo. Da li znate kao svedok koliko sam puta bio, koliko sam dana proveo na kocu? Da li znate koliko sam puta odlazio na Kosovo? Samo u kom periodu mislite? To morate postaviti precizni pitanje. Konkretno za vrijeme dok se nalazila grupa vod vojne policije, odnosno ovi momci dobrovoljci iz Republike Srpske. Da li znate kad sam prvi put došao na Kosovo? Samo vas pitam, mislite na ona dešavanja od 23. marta? Da. Prvi put sam na Kosovo, odmah sada da prvo. Prvi put sam na Kosovo ošao 24. aprila, 7 dana posle odlaska dobrovoljaca iz Republike Srpske na Kosovo da Jović. Da li znate kad sam zadnji put bio na Kosovo? Pa ne znam da li ste posle kada ste kao grupa naređeno da napustite Kosovo, da li ste posle ilegalno odlazili, ne znam. Pitanje je bilo, da li znate kad sam bio zadnji put dan na Kosovo? Bio sam 6. došao na Đurđevdan, donio poklone porodica iz Republike Srpske, podijelio, vratio se drugi dan, to je 7. maja 99. godine i više nikad nisam kročio nogu na Kosovo. Tu postoji papiri i postoji iz obavešte uprave nalog za put i dnevnice za isplatu. Je to to? Sljedeće, ne, imamo još jedno. Dobro znate ko je Marko Boškić? Marko Boški, zvani Mačak. Samo ima veze s ovim predmetom ili nešto vezano za Republike Srpske? Evo, samo povezati. To je zaštićeni svjedok u Republike Srpske koji je od Fonda za humanitarno pravo primio 35.000 maraka da bi mene optužio da sam naređivao streljanje u Srebrenici. I taj isto iskaz mu je pao. I ostaje sad sljedeće pitanje još jedno. Da li... Pa molim se, ovo su... Neprilično. Sad ću reći, već sam rekao da... On će izaći za godinu dana, on će to potvrditi. Sad ću vam reći, slušajte, rekao sam da se ne koristi ovaj postupak za druge postupke. To se odnosi na sve. Dobro, još jedno zadnje pitanje, samo za dane. Kad je bivšom ZB-u ovaj predmet bio pri padu u oktobru, novembru 2000. godine, onda su vas pozvali i zajedno ste dostavili ova dva imena, samo da bi se napravio predmet. Je li tačno ili nije?
Ne, ne znam ušte o čemu govorite. U redu. Ne razumem. Još neko, primjedbe drugi. Sada vam izvolite, možete se izjasniti na ove primjedbe. Pa ovo su više... Ukratko sam, ukratko. Pa, mislim, ovo iznošenje njihovih ličnih mišljenja o tome šta misle o meni, šta misle o Fondu za humanitarno pravo, to su njihovi vrednostni stavovi, ne bih ulazio u to, svako ima pravo da misli šta da hoće, nisu izneli nijednu, da kažem, nijedan podatak, nijednu činjenicu kojom bi osporavali moje svedočenje. Ono što oni kažu, ona je rekla da je OVK nije teroristička organizacija. Ne postoji dokument, ne postoji tako nešto da je Oslobodilačka vojska Kosova proglašena ili da se tretira kao teroristička organizacija. I naravno da sam morala tako da odgovorim, da odgovorim ono što je tačno. ISIS je teroristička organizacija proglašena, Oslobodilačka vojska Kosova nije, jednom je neki američki političar 1998. godine rekao je pa ovo je teroristička organizacija, posle toga su sve departmente i prvi je nikad niko nije proglasio. Srbija je proglasila, možda proglasi, evo da proglasila je, ne znam šta, ne možda proglasi Srbija, ali nije. Čekajte samo sekund, samo na pitanje, ništa ne treba vezano za vrednostne stavove, to proglasi. Na pitanje bude vezano za, ako imate pitanje samo za konkretan predmet. Znači ne možemo u vezi vrednosti stavova u pitanju. Identitet svedoka, samo jedno pitanje, a šta je 98. i 99. godine bila Oslobodilačka vojska Kosova? Stranom sukobu. Kakvom sukobu? U oružanom sukobu koji traje od februara 99. od januara zapravo, od januara 98. do 15. 20. juna 99. A između koga se vodi sukob? 1998. godine vodi se sukob između snaga bezbednosti Srbije i Oslobodilačke vojske Kosova, a u periodu od 24. marta vodi se, znači, postaje i međunarodni sukob, zato što u sukobu učestvuje i NATO. Do tog momenta, dok ne postaje međunarodni sukob, šta je to? Oružani sukob. Između koga? Rekla sam. Ne, ne, pitam vas, vi ponovo ponavljate Oslobodilačke vojske Kosova. Pitam vas, to je unutrašnji sukob između zvanične vojske i policije i koga? Ne postoji tako nešto, ono što vam Haški tribunal kaže. To ima svoje ime, tamo neće da kaže. Do, do 24. marta je unutrašnji oružani sukob između snaga bezbednosti Srbije, vojske i policije i Oslobodilačke vojske Kosova. Ma čekajte, ja vas pitam, ajde da zaboravimo Srbiju i Kosovo, molim vas. Zaboravimo Srbiju i Kosovo. Imamo jednu međunarodno priznatu državu, koja ima zvaničnu vojsku i policiju. Ma molim vas, i šta je ono drugo što se bori protiv toga? Međunarodno humanitarno pravo i nije to samo humanitarno pravo, to je i druga međunarodna prava. Pitam vas. Ne postoji, postoji jedno. Postoji međunarodno humanitarno pravo i postoji druga međunarodna prava. Pitam vas i po međunarodnim propisima i po, odnosno konvencijama, i po srpskim zakonima, šta je to drugo što nije zvanična vojska i policija? Pa ste, na jednoj teritoriji. Kosovo se do 24. marta bio unutrašnji oružani sukob, a treba da znate da se na području Medveđe, Preševa i Bujanovca takođe da je u jednom trenutku bio unutrašnji oružani sukob. Ja sam pitan kako se zove ta druga strana koja nije zvanična vojska i policija? Sud kaže, i to sud, ne samo Haški sud, nego svi sudovi, uključujući i sudove u Srbiji, oni kažu oružani sukob, druga strana je Oslobodilačka vojska Kosova. Jedno vreme su Srbi tužioci politički postupali pa su nazivali takozvana. Međutim, to kad pogledate današnje sudska dokumenta, svuda stoji da je druga strana u sukobu Oslobodilačka vojska Kosova. Da vas pitam, koji je status Oslobodilačke vojske Kosova? Strana u sukobu, kažemo. Ako nije zvanična vojna ili policijska formacija, koji joj je status? Priznata, sud je priznao Oslobodilačku vojsku. Koji je sud? Pa i Haški i oni moraju da priznaju to međunarodno pravo. Kada je priznao? Dobro, Svedak je dao svoj odgovor. To je to. Samo po, samo slušajte, kratko. Slušamo predavanje, ovdje su djeluga, šta je međunarodno pravo, kako? Pa moram kad vezmete. Uviću, jesmo završili. Samo još kratko. To se zove ili terorističkom organizacijom, ili
pobunjenička neka formacija. A vi možete da mislite što god hoćete. Ja vam kažem, pošto da vi, iako niste pravnik, bavite se humanitarnim pravom. Samo da vas obavestim da oružana pobuna je ilegalna u svakoj zemlji i da država koja je napadnuta iznutra ima pravo da preduzima sve mere da se zaštiti, da se odbrani. Čisto za vašu informaciju. Hvala. Ne, to pravo, ali to je vaše mišljenje, pa možete što god hoćete. Dobro, završili smo, hvala da sedite. Ja teoretika, a njihova ne znači.